Uvek ko buti tisne carape, bajo. Dobar, sad u hotelu. Prilazi liko 30 godina, si ti onaj pljugica vladica s TikToka, mato. Ne, kaže, kaže ovako, pljugica vladica. A si mi povezuju sa njim. Čekaj, krv ti, gde ti je rakija tvoja? Dođi, samo da pitaš. Ne, ne, slušaj, ćeš liče ovo. Ne, dođi, samo da pitaš, samo da pitaš. Gledaj ovo. Što ti je priroda? To ti je ta, nema glukosu i naža. Treba da gledaš ono, koliko smo bajo ovdje pile? Tri sata. Tri sata, da. Pa liče, koliko je bre sati, treba da doručkujemo je. Ja mrtam. 7 sati uveče, bajo. Ne, baš smo... Kjelu, yeah, baš. Ajke, kjelu smo ubali. Ovo će bude ono after... behind the scenes. Behind the scenes. I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Davkasta. Danas nama u studiju dvojac koji je zaludio TikTok, društvene mreže, a YouTube ponajviše. Momci koji su za par mjeseci napravili ogromne rezultate što se tiče muzike, a danas ćemo vidjeti kako zapravo pjevaju uživo. Šalim se, danas nama u studiju pljugica i dizajnerica. Desingerica, baja neća firmetina liče koja postoji gdje na bilo svetovima. Jesti ba. E, ne mogu da ajde da ga ba izživeli malo. Ajde odmah to za početak. Odmah liče da ga izživeli na to. Ajde, vidi. Ajde, a gdje se ima, tu se i prosipa. Tako. Ako. Šta se usro liče na vrni pa ba? Ne može. Ne može. A što ne, a čekaj, nismo pitali što ne može. Što ne mogu? Ne možeš zato što ste svi noći ti ono lešili u kjubu. Ja sam nisam olešao. Ona, kad smo već kod toga, brate, kako vam se sviđa Mostar? Eno, vidio si jučer, noćni život. Bajo, Mostar, pa ne znam, do jaja iskreno. I ful je što, ono kad smo bili bajo u klubu i to, ne krenu odmah ljudi da te leraju i tako to, da te smaraju i to, nego ono dođeš i kao sve ništa, kao dođeš, bleješ bajo i to, piješ i onda tek posle kad se kad olešili bajo, te... da, onda je bilo baš haveri. Dobro je, brate, prijatna atmosfera i ljudi su do jaja, bajo. Ono... Ovom prilikom isto želim Golden Cube-u, onaj našem klubu, onaj da se zahvalim što nas je ugostio na najbolji mogući način. Hvala, atmosfera je bila brutalna. Bilo je top. Samo put do Mostara, brate. E. Ovo je apel za vladu ovaj, Republike. Za vladu Antonijević. Ako može napraviti autoput, brate, jer ove rally krivine koje ideš unazad, brate. Jeste, baš kavar je pljuga. Da. Pljuga za malo liče da overi na pola puta, gotovo je bilo. A slušaj, ja ga vozim 134 za bajo u tim krivinama, a pljuga ga bajo otvara prozor. Ja držim organe, brate, da mi ne poispada. Ide, brate, glasovno, ja pitam pljuge dokle se, kaže on meni, a brate, evo ušli smo ovdje, kaže šta je ovo, pretičemo pune linije, brate, sve rally staza, ima li gdje autoput, ja, znaš kao. Imaš tu neku deonicu 15-20 km od Sarajeva na autoput, ja mislim da to najlepši deo ovog putovanja bilo, majke mi tih, taj tempomat. Ti 15 minuta kako vozite, ja? Da. Uh-huh. A realno brzo ste došli, ono, faktički ti meni 175 km prođeš za 2 sata. Pa koliko smo stigli, sat i pol možda. Tako je. Ne znam, stigli smo brzo, ba. Realno, stigao sam kad smo ti rekli, ti nisi vjerovao. Iskreno nisam vjerovao. Pa brate, šaljem čovjek, kaže, imamo 175 km, kao tu smo, piše nam 2 sata 50 minuta. On meni nakon sat vremena šalje, eto nas, brate, brzo smo tu, aj pali kamere. Ja, ono, pa to ti firmetina, najozbiljnija liča firmetina. Jel bilo policije, problema, išta? Pa nije, sva sreća. Bilo je sinoć kad se vraćali iz kluba, ja su... S obzirom, kako se čuje, ono, auto, ništa me ne bi čudilo. Da. A sva sreća nije bilo ba. Neka ostavi ga bajo tu koji vertar. Da si liče uzo žvaku sa stola. Znači evo ostavi je tu bajo koji vertar. Evo moja, brate. Pusti je tu bajo da izgleda, da to bude moju, kako brate. Treba bajo. Jebo ga čovjek, evo je druga liče, nek bude tu nemoj, pusti. Nemoj tu, pusti tu. To pusti je, nek se kiseli bajo, nek se kiseli. Zumiraj tu na kameru. Nek se kiseli bajo. Koliko je ovdje DNK onaj ispljuvano, a? Ovdje u toj žvakici nisi svestan, brate. Nema šta nema, brate, od mojeta do Jack Daniela. Tako ti korona nastala. Tako, da, tako ti korona. Ima jedan slepi miš, baje fetu slepog miša pljuga žvaća. Da, njegovo dete. Ja sam čitao, brate, da si ti odgovorni prvi krivac onaj, sa despićem za koronu. Da, to smo ja osmišljeno na ledinama u podrumu. Ti proguto žvaku i tako ti je korona. Proguto sekret od slepog miša. Da. I tako nastade korona. Ljubio se s nekim kurvama, posle to iz usta u usta i eto, COVID-19.
Šta je reći pa ti s kurvama? Ko bi šta je pizdać, Bajoner? Šta je reći pa ti s kurvama, onaj Lule? Ne možeš. Nisam ja s kurvama. Kurve s tobom, a? Ne bro, nisam ja s kurvama. Ne konzumiraš takav oblik žena? A kakvi, ja samo drogu konzumiram i to je to. Šalim se, ajmo na početak. Onaj, iz početka sve. Ja sad sve iz početka. Dobar dan, dobar dan, došli kod Davida na podcasting, brate. I ovdje isto imamo jedan mikrofon, brate, kad ćemo neki podcast da imamo dva mikrofona. Slušaj, evo sad apel, onaj, imamo mi dva mikrofona, ali vi ste toliko široki da tu ne može drugo. Ne, bazi, kurčite, ne, da, mi dva mikrofona imamo. Da ne budem mnogo to liče kurčevit, kao bavim mnogo kurčevit liče podcast, onda. Mikrofona imamo, ali ste vi toliko široki da ne može drugi stati. Gdje će stati? Dobro, jesno. Znači, što mora veći sto baš. Tako da, viš kolika su leđa Lule, tu ne može stati. Guraš ga. Kutije kačke to je, baš. Da. Vrate. Ajmo ovako. Morat ćemo ono unakrsno što se kaže. Ipak, drugi put da vodim ono što se kaže dvočlani podcast. Tročlani. Tročlanski. Tročlanski. Gdje si Luka sad trenutno? U Mostaru, bajo. Gdje sam, tu sam. Gdje si trenutno, onaj, osim što se tiče muške scene? Uopće... Po gajbi, bro, kako mi gdje sam? Pa, kao što se tiče života, općenito. Znam da si bio, znači, u tim Forex vodama, bio si, znači, što se tiče snimanja na YouTube-u, bio si TikToker. Brate, ja sam sada muzičar i javna ličnost. I to je to. Jel misliš stvarno da se možeš nazvati muzičarom? Ja mogu, s ponosom. Tehničarom, bajo. Muzičar, tehničar. Mogu, brate, pa nema tu šta, mislim, šta muzičar, a šta izvođač. Zna? A ne, ali realno kad gledaš današnju i balkansku scenu i worldwide scenu što se tiče muzike i svega toga, ono, dosta ljudi danas daje sebi zapravo da se nazove muzičar. Pa vidi, meni je muzičar osoba koja stvara muziku. Ti ako stvoriš pesmu, ti za mene muzičar. Pričao ja, šta god ljudi pričaju, ti si stvorio tu muziku, ti si muzičar. Mislim, nisi automehaničar ko stvaraš muziku, razumeš? Jesi li nekad u ranijim godinama zapravo pokazivo interesa prema muzici? Jesam, kako nisam. Kao znači, mali, meni je to od uvek. Ma da, od uvek mi je to bilo želja kad sam bio mali. I od uvek sam znao da će jednom biti ovo sve što je sad, ali znaš, sve ono, sve u svoje vreme. Tako, da, svako želi ba da bude ono super star i najbolji, ba, realno, šta god... Svači dečački san, svi smo da, kao klinci sanjali, a budemo super zvezda. Da, jer nekako znaš, ono, ko te prati odavno, zna da si bio tu i što se tiče snimanja na YouTube i TikToka i svega toga i kasnije se bavio i Forexom i tim stvarima. I ono, znaš, nekako sa ti svi stvari, ono, koji nisu imali neku baš veliku poveznicu sa muzikom, prelaziš automatski na put. Ali svaka povezana s jednom životom. Da, tako to jest. To ti je sve put do nečega. Baš kad smo pričali jučer, eto, i Despić je rekao da je te baš to bio životni ono, san da te ljudi znaju, da te prepoznaju kako te stvari. Kako ne, to sam kao mali sanjao, mislim, ono, kao klinač, izađeš na binu i svi kao u tebe, pa usereš se u gaće, jebote mi sam treba, na street visionu. Da, treba da se, ali treba se i pokidaš baš do toga. Treba, nije to kao, znaš, snimiš jedno pa izbaciš. Znaš koliko ja isto znam, možeš da snime jedno, izbace i ne nastave dalje, znaš, on to tih 7 dana te drži ta popularnost. Posle niko i ni ne prepoznaju te na ulici, moraš to konstantno da radiš, konstantno izbacuješ, stvaraš nove stvari. Sad, to je malo drugačije jer smo Despić i ja, isto koliko smo u muzici, toliko smo i na Instagramu, TikToku, mi smo se svuda proširili, izlazimo ljudima iz frižidera, razumeš? Zato što ja... Sad ćemo da osnovimo i stranku, Baki, veruj mi, ba, kunim ti se, znaš da, to se smeju, ba, kunim ti se, kad budem krenuo liče da skupljam potpisa da uđem u skupštinu, ba, to će biti havarija. Koje su ti prve reforme? Reforme su liče, znači, da bude manja registracija za kola, da se legalizuje kanabis i da se legalizuje prostitucija. Zašto? Zato. Ajde, daj mi tri razloga. Zato što, brate moj, onda ti je manja stopa kriminala, u državi ti mnogo manja stopa kriminala čim ti legalizuješ kanabis koji ti je zdraviji nego duvan, baj, ti duvan kupuješ na trafici. Da. Normalno ide u ovaj, ne humanitarno liče, nego u ove lekovite svrhe i ta sranja, leči mnogo tih zajebancija. Prvo to, drugo prostitucija. Pa, ako neko hoće da širi leptira liče i da se pegla za lovu, nek se pegla, što bi neko branio nekome, baj, da to, znaš ono, da, što bi to branio da radi? Ko u Švajcarskoj, bojo, odeš lepo, imaš papire, plaćaš porez za to svaki mjesec i prvo država ima od toga para, ovako nema, ba. Znaš, ovako imaš ti veću stopu kriminala nego kad nije legalizovano. Normalno nekome to ni ne odgovara, brate, s vrhova tamo, bojo, ali kad ja uđem liču u skupštinu, bojo, sve će to da bude legalizovano. Ana Brnabić i Aleksandar Vučić, a?
Samo koje gore. Pa dobro. Te, pazi, ti si imao i gej afera i ovih normalnih afera, tako da ti možeš biti sa oče, znaš. Samo pustiš, afera, pustiš samo kosu i ti si dobar. Pa reka, dođeš mi do toga. Dobro, dobro, dobro. A vi, znaš šta je fora? Ba, iskreno, meni do jaja, naprimjer, sad se smijemo, a ja stvarno to ću da uradim. Ba. Veruj mi, ima da za tamo godinu, kako dve dana... Zvao, kako bi se zvala stranka? Stranka? Pistač. Pistač Baja. Nezavisni pistač Baja. Nezavisni pistač Baja ili bi se zvala, ne znam, zvala bi se nekako kako god, Baja, nebitno kako se zove. Ali znaš šta je, nisi rekao zašto bi ti najmanju registraciju vozila, zato što ih imaš 10, brate. Pa dobro. Svako mjesto ja. Ne, ali gej, Baja, nije ni to problem, razmišljao sam ja i o tome. Naprimjer, ti sad kad dođeš do te pozicije, ja kad dođem tu, naprimjer, do te skupštine i tako ta sranja što treba da budu, onda te boli i uvo jer si onda normalno privilegovan si brda i onda u principu to, ja to tako makar kapiram, svako ko hoće kao to da uradi, hoće i onda ti dođeš do nečega da si privilegovan, da si u mnogo većoj lovi, da si država i onda te i boli uvo, razumeš šta normalni ljudi civili, ba, da li imaju ovolika registracija ili onolika, razumeš, ali mene to ne zanima, ba, ja znam šta sam isti liče i pre muzike i posle muzike i pre svega što se dešava, isti sam, nisam se promenio, niti sam se nešto bavio, obrazio, ono, znaš, ništa klasika, ista priča. Ljuga, kad porediš sebe sad, možda prije 2 godine, ajmo, malo taj bliži period i sada tu gdje jesi, relativno i prije 2 godine si opet bio na neki način javna ličnost i ono, pojavljivo se u medijima i znali su ljudi za tebe. Jesi li se promijenio u smislu da se uobrazio, da te ta neka slava koju ja zovem preko noći, ako to tako nije, da te je promijenila i ono nekako... tvoj stav i tvoje razmišljanje prema ljudima stavila da su oni niži i ti viši i tim stvarima. Ne, vidi. Nije me to promijenilo jer sam već dugo u tome otprilike, samo što znaš nekad je bilo malo manje, sad je dosta više, nije me ništa od toga promijenilo. To je čak i kad bilo sa YouTube-om i to ja nisam bio uobražen, bio sam potpuno lagan kao što sam sad, ali ovaj, da sam se promijenio od tog perioda do sad jesam, sad smatram sebe mnogo... smatram sebe mnogo boljim čovjekom i pametnijim, pre svega. Tako da nisu u obrazi. Laže li Despić? Ko? Pljuga? Pa Baja ne laže, Baja, isti smo. Čak mi, nešto mi Baja čak Pljuga skoro rekao, kao, nebitno, imali smo neku situaciju, ajde ne pričam i to. I kaže mi Baja kao u fazonu, kao trebali bi brate da se uobrazimo, koji je nama kurac, kao ostali smo isti, a znaš, stvari se dešavaju ono neke velike, kao kod nas i to. Ali znači ja sad razumem mogu, ljude koji su uobrazili, ali ne, da. Totalno razumem, od uvijek sam ih pljuvao, vedi ga ovaj šta uobrazio sam. Da, ili kao šta stavi kapuljaču, Baja, ali nekad hoćeš da izađeš iz kuće ili da odeš u ono tržni centar i nešto te niko možda ne smara i ono ideš tako, znaš, ja to baš nikad nisam kapirao, Baja, znaš da sam razmišljao uvijek, šta stavljaju kapuljaču, krive se, ono kojim je kurac i to. Ali, znaš, ono, izađeš nekad si nervozan, Baja, i to, a opet ja to gledam, ne možeš ni da ne ispoštuješ nekog ko, brate, ko poštuje, Baja, tvoj rad, razumeš i to. I onda nekad i kad si nervozan, a nemaš tu kapuljaču i to, Baja, moraš ono ili da se slikaš ili da te lera ili ti to dobacuje, znaš, jer te gotivi. Znaš, i onda se ili ne ideš na takva mjesta ili uzmeš, staviš pa gledaš ono, znaš, imam, puškiram auto, Baja, i ono, ko retard da me ne bi, ono, smara. Znaš šta me zanima i od obojice, pa evo, ne znam koji će prvi između vas, koliko je slava težak teret? Kako? Brate, evo, iskreno, gledo, Pljugi, pa Pljuga, Baja, on živi, Baja, za ovo, evo, kunim ti se, on živi za to, on se hrani, Baja, ovim stvarima, iskreno, dok je meni, na primjer, bilo, kad smo krenuli kao da radimo tu muziku, jer ja ceo život pričam kao, fazon, mislim, sve što sam pričao, Baja, u životu da mogu da uradim, sam bukvalno, snimam, Neno, ajde, zvaći te kad završi. Dobro, uzmi pare, Baja. Ajde, zvaći te što završim, ajde. Da, Pljuga, Baja, se hrani time i Pljuga onako nekako živi, Baja, za to, razumeš, i ostalo. Dok je meni bilo ono, što god da sam krenuo da radim, da li si na ulici pa radiš nešto, hoćeš da napraviš brda, razumeš? Da li si u sportu pa hoćeš da budeš u vrhunski u sportu ili u muzici, u čemu god. I što god da sam krenuo, Baja, da radim, radio sam stvarno to na maks i gledao sam svuda gledao sam da budem ono... Broj jedan, da. Pa da, zato se trudiš kao, premda
naš ono, da li si, nisi, koga boli uvo, misli ne možeš sad ni da pričaš o tome šta mi smo tek počeli to da radimo, ono. Da, da. Ovaj, ali u principu trudiš se i meni na primjer kad smo krenuli, kad sam bio pričao kako će da to za par mjeseci ima da grmi, ima sve što se danas dešava, ljudi su ono gledali i smijali se, znaš, pa te skutavaju, a mene to radi, ba, meni to nešto, ono, mene to radi da ono, jer gledam takav odziv ljudi, prvo Nevena moja, ono kad sam došao kući kao fazon, snimio sam pesmu kao s Pljugom, kao vi ste snimili, jao, nešto će to da li, ja samo gledam kao idećeš, i svi tako, ba, znaš, i onda kad je to krenulo da se dešava, onda su ljudi skapirali boje da je to stvarno, brate, tako. I na primjer dođem do, postavim sebi taj neki cilj i taj cilj sam u principu ostvario, ono da kao te znaju, da znaju tvoje pesme, da urliču na te pesme, sve ono u principu što treba da prati tu muziku i ostalo, da. I hype neki. I boje sad na primjer, ne znam, znaš, ono, pokušavam postavim neki drugi cilj da bi imao ono motivaciju ba, da nastavim. Kaže Pljuga meni, kao u fazonu, ja se samo plašim da ti to sve ne raskurcaš, kaš, preko noći, kao, da, evo ti idi, plašen, evo ti idi, ti peva i tamo nastupa, da. I kao boli me kurac, znaš. Znaš, on ima 800 misli, u minut menja sve i onda samo čekam jedan dan me zove da mi kaže, da. Bajo, neću da ti to vrame mršu pičkom, ajde, idi ti nastupaj. I onda ja, da, jer sam nekako kao postigao sam to što sam rekao, jer kompleksira se ako nešto kažem da ću da uradim ili da postignem, da to ne postignem, to mi je baš ono, to mi je možda jedini, je to onaj kao kompleks da kažeš, i nekako onda grizem, mora bavio to da se desi, i kad se desilo sad sve to, evo sad, znaš, sad smo i pod ugovorom i sve ono, ba, dešavaju se stvari kako treba. Ozbiljnije, da. Da, to uzima maha, ba, ozbiljno, znaš, i onda nekako meni, znaš, traži neki, ba, drugi možda cilj da bi to naš, ono, kao nastavio. Znaš kako, prije te nekako ulaska u tu muzičku sferu i svega toga što se izdogađalo, ne znam možda koliko ljudi koji u slučaju da vas ne prate, ono što se kaže opširnije, kako ste se zapravo upoznali? Odnosno, na kraju krajeva, odakle je povjerenje jednom drugome da dođete do te točke da vi želite nešto zajednički raditi? Jer ja bar što gledam, evo, u današnje vrijeme dosta tih grupa, dosta tih dvojaca, jako brzo se raspadnu, propadnu ili se razvoje. Zašto su ljubomorni, ono, zašto su zavidni? Gdje je počelo ono sve? Nema, kod nas ti ima, tako je od početka, ono, kako ti kažem, ja imam te vizije, ja sam ko klinac i pravio ba neku muziku i pisao i to, i ja sam bukvalno s vizijom ušao, dok je Pljuga ušao iz gasa, realno, ba, iz gasa, da žudi za popularnoću, ja sam tu ušao najviše iz ljubavi prema muzici i prema tome, ja bi joj najviše volao, ba, iskreno, da mogu da sve to radim, ali da me niko ne zna, ali to nemoguće, iskreno, znaš, ba, ili, mislim, moguće staviš masku i to, ali to već rade ljudi, to mi je, ono, baš sranje. A gdje je točka zapravo vašeg poznanstva, znači? Kad smo se oni upoznali? Da, i kako je zapravo krenulo to da se vi krenete zbližavati, jer nekako, ono, gledate li to da se dogodilo sudbinski, jer različite, a zapravo slične glave koje su se jako dobro pokopile i ušle u svijet muzike, pa gdje ste napravili jako ozbiljne rezultate. On ima, pa zato što ba, on ima dosta ambicija, na primjer, tako da uđe, da bude poznat i ostalo. A eto, to se sudarilo, eto tako, brate, slučajno, ba, realno, šta? Mi se upoznali preko nekih drugara, ja otišao i stetovirao se kod njega, trte mrte, tamo ostali, pratili se, kuckali se, nešto ništa. Da, no, došao je Šaro je ruku. Ko je prvi rekao, ajde da snimimo pjesmu? Ajde uđem uopće u taj svijet. Pa znaš kako je to bilo? Ja sam, ja se Pljugo nešto, on je raskurcao, taj baje Forex bio i to, i bukvalno trebao lik da se ženi, ono, i ostalo, dok mu ova nije zavukla nožu leđa. I brate, promenio se lik totalno, ono, slepita odjebo, zašto kurva, pa nema što odjebo, odjebo je taj internet i taj Forex i sve zarad kao neke ljubavi, ba, pišam se na ljubav, ta ljubav je krenula zato što je Pljuga, a Pljuga je biznis. on je naš, ono, story, internet, bio Forex, kola, pare, vamo tamo, i brate, i ta devojka ba se zalepila za njega zbog toga, i onda je sad kao su zajedno, onda je krenula da mu to krajcuje, a on kakav je pičkast, ba, on je to popustio, razumeš, zato što treba da udariš rukom o sto, ba, mora da, znači, žensko, ono, razumeš, da se vas pitava. Šta? Pa ne, pa moraš, ono, da neko, znači, ti si mužijak, ba, tu u toj priči, ne, znaš, ne može žena da ti postavlja šta ćeš, kako ćeš, ti treba donosiš pare, po meni to.
pare kući treba ti da donosiš, baje ona treba da uživa i da bude žena i da radi stvari koje rade žene. Šta žene znači rade danas? A šta bi trebale raditi? Treba baje da, treba da uživa dok ne rodi dete i do tada da sprema kući, pere sudovi, ide s tobom svuda i da bude tvoj saučesnik u svemu i to je to. Šta će da ti urade posle ovog podcasta? Šuti, Bola! Andrew Tate za sirota. Bajo, mogu ja još jedan Red Bull? Uzmi, liče, ajde, Bola, priča, ja častim. Znaš, a kad ti rodi dete, bajo, treba čuva dete, to i to. Ti tu privređuješ, ti si muško, ti praviš lovu tu, ba, znaš, ono, ne treba žena, ti se krivi tamo. I koliko je danas realno... koliko je danas realno žena koje... kako da kažem, rade na takav način, znači da zapravo uživaju... A nije problem tu žena, baje, to je problem muškarac, ne žena. Tu je problem ovakav pičkasti muškarac, baje, i onda dođe neka izuje ga iz gaća, otrese ga kao slinu, razumeš, baje? To je problem, ne žensko, nije ti žensko problem, baje, nego ti je žensko, ne možeš to, što ne mogu, baje, idi donesi, baje, kući mesečno 5-10 hiljada, brate, i eto, ja ću da budem, ja sam tako, nek donese, baje, žensko, ja ću da budem žensko, nek ono bude muško, nek donosi lovu. Jel se poremetili današnji statusi muškarca i žene u smislu vrijednosti općenito žena i muškaraca? Evo, svjedočili smo zadnjem onom dijelu godine gdje se pojavio Andrej Tate i gdje je počeo pričati realne možda neke činjenice. Ne znam, ja ne znam, ja iskreno ti kažem, ja znam tog ćelovog lika baš zbog TikToka, ali znam zbog onog, zbog Bugatija i to. Da. Ali ne znam, nisam nikad gledao neki podcast. U smislu da priča, predstavljen je tako da priča činjenice koje zapravo drugi ljudi ne pričaju. A priča isto što i ti, da, isto. Da, da, da. Isto s čelovom, samo što ti nemaš Bugatti. Nisam gledao, nisam... Što je Bugatti? Da, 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 dobro, ima Bugatti, ba, jebi ga, ba. Ja imam Maserati, Corvette, Porsche. Dobro, da, neka. To je kočnica od Bugatti. Dobro, biće, pa, biće, ba. Biće, da, biće, biće. Imam ja, koliko on ima godina? 45, koliko ima godina? Nema, koliko. Ma je, a koliko matori ili... 36 može biti, ne znam. Jebo, to izgleda, ubio ga onaj život, ba. Ubio ga, brate, kazino. Iskreno, ba. Baš sam ti pošao reći o tome smislu, jesu se poremetili ono što se kaže statusi muškarca i žene u današnjem društvu, jer nekako kad gleda žene po TikToku gdje pričaju kao muškarci bi također trebali uzeti usisavati, čistiti ovo ono, onda se muškarci uključe, to nije posao za muškarce. Kako je gledanje općenito i vas dvojice po pitanju toga? Evo možete, kako ćete umiješati se jedno drugo? Ja to više ni ne gledam. Iskreno, mene to ni ne zanima. Uzmeš usisivač ovako, počistiš. Pa... Keva uzme, bajo, keva uzme. Vratio se živim kod Keve, tu mi najlepše, uvek skuvan, očišćeno, oprano, opeglano, ne zanima me. Niti želim da živim s nekim ženom. Da, ali bajo, slomit će ga neka ravetina. Pa slomit će me sigurno, tako sam ja. Čekaj, ti si oženjen, ti funkcioniš na taj način, u smislu, uzmeš, očistiš nešto. Ne, bajo, nego, ne znam kako ti objasnim, ako se ja liče lomim, idem cimam se, nekad i rizikujem, nekad ono, bajo, da donesem da ima i ono, hoćeš kuhinju, bajo, od 3-4 hiljade, hoćeš TV, bajo, od 1500-2 ili tako neka sranja, ono, znači, iskrivio sam liče kičmu, mogu se ja da radim, bajo, ne ide to tako, mislim, ne ide tako, okej je da sam neradnik, neki parazit i to i da žensko privređuje, to mi je totalno opravdano, znači da se ti cimaš oko kuće i to. Ne mogu se liče, ja cimam oko kuće i da čuvam dete i da idem da se cimam, da radim, bajo, i ovo i ono, znaš, ono što, onda sam rob, bajo, nisam muškarac, razumeš? Tako da žensko ima, znači žensko, bajo, mora da, što se tiče ručka i to, ja volim da kuvam, ono, volim to, bajo, i kuvam jeben kevu, bajo, kako kuvam jeben kelu, kako kelu je. Iskreno i to volim, bajo, da radim. I ful mi je, stvarno to, ono, dobar sam u tome, ali ono pranje sudova, preslačenje deteta, ba, i to sve žena radi, brate, ja, normalno, ono, žensko je jebeo materno, ja da čistim bebu i ta sranja, ono, ja sam tu da je volim. Ne možeš ili misliš da ne možeš? Ne mogu, ba, ja sam tu da volim i da, brate, njoj priuštim, ba, sve što treba da ima i više od toga, ako treba, i da je vaspitaš normalno, da bude... Čekaj, dijete ili ženu? I deti i ženu, ba, nije ti žena, žena ti je kao, dobro, ima žene koje su već ono oformljene i ostalo, ali ih je tuko život, verovatno, brda, pa su takve, ali imaš žena koja ti je za kuću i to je osoba koju ti trebaš da formiraš, ono, kako treba da je formiraš, jebi ga, da... Ne znam, makar je to moje viđenje, iskreno. Ja samo čekam da kaže dizajnir. Ne, makar je to moje viđenje, ono, moraš da joj neke principe objasniš, šta sme, šta ne sme,
razumeš i tako to, da, da ti kad odeš negdje izađeš s tom ženom da budeš ponosan baš što ti je žena i što sedi pored tebe i što, kako se ponaša i sve i da ti svako kaže al, al ti kurac kako ženu imaš, al nemaš je zato što si ti ćuto ko pička brat i ona radila šta, šta je htjela. Ne treba da budeš nikad u životu, to mi je najgore nešto ono da budeš nasilnik i to, to žensko ono nikad nisam ni udario niti bilo šta niti bi u životu, to mi je baš katastrofa. Znači možeš ženu da ono da se raziđeš i da je oteraš tamo odakle je došla, ali ne možeš da, da se biješ s njom. Znači ili može da bude kako treba ili, kako, ili da ne budete zajedno i to je to. Znači ili da te neko prati ili i to je to. Pljuga, pošto mi je, pošto je on malo pristao, rekao, a ti, ti si općenito osoba, koliko je on auta pokazao na, na svom Instagramu, ti si toliko žena, cura. Onaj, kako je tvoje iskustvo, realno? Jel misliš da se treba danas muškarac, pogotovo u 21. stoljeću postaviti? Jel te to koštalo i veza i prekinuli ih brakova i sve? Pa ne, vidi, ja sam... Ja sam jako čudna osoba, ja to uživam sam, bla bla bla, i onda dođe tako neka i šine me po, po nogama, brate. Ja sam mu zabranio ba, da ima devojku. On mi na primjer brani, da ima, a on ne zna da sam je ostvario u vezi već 6 mjeseci. U vezi čega? Šaj se, ne, ovaj, on mi to, ja znam zašto, zašto on Kenja stalno to meni za ribe. Zašto je pičkast Bajo, ne možeš... Čekaj, pričam ja, jebo te život, nemoj ja sad da te vaspitam. Ovoj čovjek je divni, Bajo, ovoj brkati čovjek je divni. Čekaj, bra, kažem ljudima, ajde, kažem. Predstavljaš me ko pičku, ti si, ti si a pičkast ti, Bajo, kad si u vezi, ne, kad si u vezi, kad si u vezi, pičkast ti, Bajo, slušaj, realno. Slušaj, čovječe, da objasni, kad sam u vezi... Pička umem si. Da budem pička. Ne, pička si 100%. E, sam bio 7 mjeseci s kim? Sa ovom prošlom. Slavno. Liče, ne, ne smatram to. Pa ti to ne, ne smatraš. Pa ne, smatraš nemoj da pričamo baje sad drugači. O tome. Dobro, pusti. Nemoj da pričamo baje sad o tome. Ajde. Nisi bio liče u ono, pusti mi priču. Baje. Slušaj, sad svira muziku, Bajo, ide tamo, dodiraju ga ove kamenjarke, liče i sad kao, bio sam u vezi 7 mjeseci. Koja je veza, liče? Bio si u vezi s Teodorom koja ti jebala kevu. Dobro, pa ja sam živeo s njom. Pa živeo si bio pička. Više to neće se dešavati, hvala Bogu da 40-te, brat. Izula ga riba, druže, bacila ga je na minus 300. Jebala mi kevu, ubila znači, ga je, jebala mi kevu. Znači par, ostaje bez para, klošar, nije imao za kafu. Znači, pa kao, baje, pa mi kad smo krenuli tu muziku da radimo, odemo, odemo, odemo baje u kafić, nema za kafu, slepac, izula ga baje ova, otresla ga, ko, još ga zove da, još, slušaj, još ga riba zove pre neki dan, sad kad je neki kurac kao, zove ga kao, da mu vrati, da joj vrati neke pare. Koje pare, baje, ovo, kao, izula si ga, liče, šta, kakve pare. Strašno, vrati. Pa kao, ovaj, tako da, to dobar ti prijatelj, vala. Dobro, te a dobre, to je, ja, to je za njegovo dobro, brate. Ne, to jeste, je... razumijem ja njega. Sve. Evo, evo sad, slušaj ovo, slušaj ovo, slušaj ovo, i kad je bio Forex, Baja, da si me slušao, gde bi sad bio, realno? Ma dobro, čovječek, ne pričamo o Forexu. Da ćemo ali gledaj, sad si krenuo da me slušaš i što se tiče tih devojaka i to, i Baja, bombona. Brigada, sad je... Aj, stani. Je, slušaj, slušaj stani. Ide meni, od kad sam krenuo njega, slušam to za te savete, to udari rukom, to bla, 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 ide mi u korist, sve to super. I ti slomiješ ruku, jel? Ma da, brate. Nisam ja ono, pratim ja sve to ono što im priča, ajde kao prepustio se, rekao aj poslušat ću ga i to. Možeš i u mikrofon veze. Malo. Ovaj. Priča Bajo u ovog stalaktita, baš šta je ovo? Ovaj, državno. Šta je to? Da, evo ga Bajo, brka kad napuni 45, a neka rava ga izuje, pogledaj, evo ga Bajo. Evo ga, vrate moj. Brate, i krenuo sam ovaj, ne zanimaju me iskreno te veze, to je to. Evo neka, ću uživam, brate. Stani. Da imamo gdje je problem, jesi papuča ili je problem ma, u tome? Ma više nisam ništa bro, neću ni u kakvoj vezi ja budem. A šta je problem bio da ti dođeš do rastanka Branka? Mora biti problem u oboje. Kod mene i ove bivše. Da. Znaš šta je problem, što je on presto da bude da pljuga, presto da ima pare, presto vozi brza kola i ono, sve to na što se ona ložila je nestalo jer je ona ugasila. I kao, više nema toga, on otišao, zakazao svadbu, brate, otišao s kevom ne, ono, u Pariz na odmor par dana i riba ga ostavi, imaju zakazanu svadbu, baje, pop nije verovo, riba ga ostavi preko poruke, znači piše mi su usta, baje. Ono, i jesi imao depresivni period? Dva dana puna. Imao je pečate dan, neke sam, ono, si imao, ne, pečate završio neka sam sranja, u ambulanti, baje. Kad me ostavilo, završio sam dva puta u ambulanti, nadula mi se žlezda, imao sam pečate, infuzije. On ti je, Bajiću moj, on ti je, znaš šta se ja plašim, iskreno, ja pokušavam da ga pokvarim maksimum, ono što se toga tiče. Ali, nemaš ti, on je fabrički naštelo, on je mnogo dobar lik, Baja. On je fabrički
u kurcu što se tiče tih, što se tiče veze. Ovako žena, plivo sad ono drkanje sa bezobrazom, sve ono, naš, kao brkati lik, kao pekara. Sve to stoji. Ljudi misle posle ovog posla? Ali, bara, ali ta koji uzme za ženu, ta će ga ubiti, baj, on je fabrički sjeban lik, brate. Ono, fabrički je takav da voli maco, pile. A zato kako si ti presao na vladicu taticu? Zato je on presao na vladicu taticu, gej. Pilići, kaže, pile, kako pile, jebem ti, krv ti jebem, bajo. Šta je to ono, dobro, sad to slava sa ovim ustima, liče, možda kažeš ono šta hoćeš. Otrni me čovjek, jebom. Ne, ja mu samo pokušavam da mu objasnim, bajo, kad krene u taj brak i kad krene u ozbiljnu vezu, kako, da mora bude brak, tu bre, muško, jer je on fabrički mnogo dobar, bajo, on je pilenca. Misliš da neće biti dobar otac i muž? Biće bolji nego što treba, to ne valja. Znači, to je kad pretjerano... Šta žene danas vole? Konja, bajo si lud. A ne, šta žene danas vole? Vole li tako tipove poput tebe, hladne, hladnokrvne ili... Žene ovako? Ceo život vole, ne danas, bajo. Znači, žene ceo život vole loše, a dobre momke, ako me razumeš, bajo. Ajde, znači, pojasno. Pa, vole, brate moji, kada joj daješ pažnju i kad si kući s njom, brate, ono, sve super, da ima pažnju od tebe i da praviš pažnju to, ali da bajo ne može, šta on hoće? Razumiješ? Zar nije to toksično da u neku ruku okreneš u taj način? Ne, to je savršeno. Tako treba bude savršeno. Znači, žena da bude do jaja, a da ima opet muškarca koji će da lupi rukom, stoje kaže, da si ti krenuo, bre, ba je tu stomak viri, ba je ono pupak, razumeš tu, razumeš i to. Sve je to okej, ali ne do ovde, bajo da mi izađe napolje i tako to, znaš, opet treba, i tebe ona predstavlja u neku ruku, razumeš? Ne treba bude zakopčana do grla i to, nego da bude sve s ukusom, eto, u principu s ukusom. A jel to samo vrijedi za brak ili za vezu općenito kod tebe? Za vezu, za sve. Jer imaš, na primjer, ono kao, mi kad smo u braku, moraš se tako i tako oblačiti. Mi dok smo uvijek prigami, kako se oblačiš, kao, ja mogu uvijek zamijeniti i te, na... Ne, to trebaš od početka, bajo, ti u brak ulaziš već kad si sve formirao, ulaziš u taj brak. Nećeš da uđeš u brak i da formiraš nekoga u braku, jer to je toksično. Znači, ti u brak ulaziš s nekim kad si već živeo s njim, kad si srao, pišao, jeo, bajo, kad si prošao sranja i ostalo, kad te nije prodao taj neko u sranju i ostalo, nego je čutao i tako dalje, onda ulaziš u brak, a ne uđeš odmah u brak posle par meseci i posle praviš ženu kako tebi, mislim kako ti smatraš da treba, jebi ga. Ja smatram da treba tako, jer eto, ne možda mi kažeš nijedan loš razlog. Moje, naprijed sad pogledaš moj brak i mene i Nevenu, to je sve savršeno i kako treba, razumeš, znači, ko će reći nešto loše. Koliko si dugo u braku? Čak što više zavide, brda ljudi, ono, na tom odnosu ti zavidi, ali ga stvaraš, razumeš, zajedno s nekim ga stvoriš. Brak. Koliko si dugo u braku već s Nevenom? Ne znam u braku, ali zajedno smo 10 godina. I već imaš dijete, ali tako? U braku smo, ne znam, baš dve smo u braku. Ba, da, imaš dijete, ali tako? Godine, da, godinu i pol dana. I... Znaš šta me zanima, taj odnos s teme prema... Reci, brate! Neću pitati, jel djete slučajno nastalo, ne, nisam došao, šalim se. Zanima me tvoj odnos prema djete. Kao, mogu da ti probam ženu, kao, zanima me, mogu da ti probam ženu, da im, kako je to, biti u braku, ajde, kaži. Tvoj odnos prema tvom djetetu, znači, općenito što se tiče javna se ličnost i... Pokazuje znaju se bebu, način... svi liče i do ušće. Ali Nevena... ne, kako gledaš na to kad beba naraste, da si ti obilježen... Kokvasac. Gori od njih se, vrate, kada je rekao da su buđala djeca. Pokriješ je čaršafom, baj ona naraste. Nema ovdje ozbiljnosti večera, znaš. Ajde, pa kaži, ajde. Znaš, ono, kad uđeš u medije i, brate, ti si obilježen uvijek. Uvijek će ostati članak, uvijek će ostati naslov, uvijek će ostati video. Kad beba za par godina naraste i kad bude razumjela sve to što se događa, jel misliš da ćeš dovesti svoje dijete u neku neugodnost ili nešto što će njoj oštetiti u njenom životu? Ne, ba, ja smatram da sve što ja radim, to sam ja, ba, ja se ne foliram i ne mogu se foliram. Pričali smo i za podcast, krenuo, džabe, ba, mi pričaš, jer takav sam ja, ba, šta mi se kaže, ja kažem, šta mi se uradi, ja uradim, sviđalo se, ne sviđalo i to ti to. Tako i za to, ne kajem se, ba, što se tiče te muzike, ludorija koju ja radim, to sam ja i bit ću takav, ba i ona kad poraste, ja ću biti takav, razumeš, džabe, znaš, ono, džabe sad ja nešto, mogu samo se foliram, a ne mogu da se foliram, znaš. To su i, znači, a ti, Pljugo, šta ti misliš? Da, on misli da je mobitel dobar, a? Možeš se zamisliti otac za par ajde godina. Kaži kako ja. Smo se mi upoznali, ba. U biblioteci. Aha, sad smo sa, aha, ajde. Kako smo se upoznali? Pa kako je? Zašto te tetoviram? Pa dobro, eto.
Što je malo prije rekao? Pa znam, ajde kaži. Brate, da budem čale ja. Da? No neću ja, ne za par godina, stvarno je daleko. Da bude žena, jel? Da ja bi da budem ženča. Ne, neću, ne planiram ja to još, brate. Još mora da, hoće ostvorim sve. Ja stojiš ono, u smislu kao, trebaš postati otac kada se ostvariš, imaš svoj dom, svoj auto i te stvari, pa tek onda da možeš grad. Da. Pa hoću dete da uživa, neću da stvaram dok imam dete. Mislim, stvarat ću, ali hoću da budem siguran da barem mogu mu priuštiti. A eto, realno, u toj sceni, ono, što se tiče muzike i svega toga, i ono, imate poznanstava, konekcija. Mogu biram koju ću dete. Jel mislite da ta djeca tih popularnih izvođača uživaju zapravo? Pa zavisi. Samo tome zavisi da, kako rastu, brate. Da, sve ti to od kuće zavisi, možda lupam neko... Vaspitanje, brate. Vaspitanje. Da. Samo vaspitanje, ba. Imaš ljudi... Prave decu debile, brate, nakurčene. Imaš koji prave decu normalce. Ono. Imaš ba neko koji ima milijone i ostalo, sad da ne pominjem koji su to ljudi, ono, ozbiljni, pogotovo i po Crnoj Gori dole, ba, pogotovo gde su i nešto se pitaju i sve živo. Pa, brate moji, ne daju sinovima, čerkama da se bahate i da kvare njihov obraz i da idu da bahate, nego idi radi. A ima on čovjek brda love, razumeš? Znači, sad, mislim, to ti se vaspitanje, svako ima svoj neki način kako vaspitava dete, a to ti se sve bajo odražava, mislim, imaš rezultate i to ti to, i ne može niko da ti ospori rezultate, možeš ti da kenjaš koliko god hoćeš, ako se po rezultatima tim ne vidi, to što ti pričaš, džabe, ba, znaš. Hoćeš li sutra svom djetetu dati da ima sve ili pustiti da napravi da ima sve? Zavisi, ba, zavisi od karaktera. Žensko je treba da pružiš. Zavisi, da, treba misliš, pružiš. Da ne praviš tako razmaženo djete. Treba da pružiš, ali zavisi, Bajiću, zavisi kako se to dete ponaša, kako im je društvo, kako se to odražava. To jest, svakako stoji. Pljuga, volio bi se vratiti malo, što se kaže, u tvoj prijašnji život, kad si i već bio možda i srednja škola i oko svega toga. Kako je tek u smislu tvoj život? Jesi li znao točno u životu šta želiš, ali ne kada, ono, u kojem se trenutku to može sve ostvariti? Jer nekako, općenito ljudi kad imaju te neke ciljeve takve nerealne, za druge ljude nerealne koji nisu u tom svijetu, te osporavaju, jednostavno gaze po tebi i ne dopuštaju ti da uopće to zamišljaš. Koliko si prošao, ako to mogu tako reći, taj bullying po pitanju svega toga i općenito javne ličnosti, pa kasnije evo kad si došao sad i u muziku i sve? Pa prošao sam... Nema, nisam ja doživio bullying na taj način, to da me neko kao sporava i to. Ja sam kao mali, imao sam 95 kila, baš sam bio mali debel okrugao i onda su me jedno tu nešto smarali kad sam bio u osnovi kao debeli, to je jedini bullying koji sam u životu imao. Ovo ostalo, da neko mene maltretiraju, tu nikad ništa nije bilo. Ja kad sam čak radio oko Forex, stvari. Mam, izvina reče ko mogu jaja da mi poduje, ja sam radio onaj Forex, pa kad su posle svi prevarant, evo, pre neki dan bio na nekom slavlju, neki lik, ti si mene kao zajebo za 200 evra. Što mi rekao, ne mogu te zajebem za 200 evra, članarina je bila 60. Pa dobro 60, pa je to prvo onda... A ko te zajebo, baje, pa zamisli da ma svi vidi, tako, to ti je, brate, svi bi bili milioneri, to je jedini brate, da kažeš ono kao, retardi, ono kao da kažeš nešto da me neko nekad, ja nikad nisam doživio me neko tako smara, razumno, to su neki iskompleksirani debili, kasnije mu ja objasnim i on kao, pa da, upravo si, nisi me zajeb. Nego znaš, kud idu svi, tu idu i oni, tako da ne, nikad nisam problema. E, kad smo već kod te teme Forexa i svega toga, ono, brzinski će obletiti, a obilježila te, realno, na neki način, većina ljudi te uopće ne zna iz muzike toga, neko te znaju kao Luda Pljugica koji je vozao Forex lijevo, desno. Da, nije bilo mene, neki ljudi koji su također bili ovdje kod tebe u podcastu. Reci koji, baje, onaj... Pa neću, bre, ne spominjam to. Šta, baje, pa kad uzme neko da se hvata, liče, sad si kao nešto postigo i sad se neko lepi, neka sirotinja, baje, tu se lepi, ono, kao na tebe, sad će on nešto... Brate, zna se ko je prvi počeo, ko je proširio tu ideju i zna se također ko je kupovao iste te signale, isto dođe, pa ovaj Ćure Bubiljičavi, ovaj... Da. Kupovao signalom, jedan plus mi dođe on pare, jer smo imali mi neku svađicu, on i neki njegov drugar klempavi iz Novog Sada. I kao uzimali meni signale, ja to provalio, rafal po njima, bla bla bla, važi, vratit ćemo ti pare, nikad ništa. Mada vidi, to je sve, ja to ostavim strane neki njima na duši, svakako znaju ne, ljudi, brate. Pokušavaju da prežive, ba ono... Znaš, sad kad sam neko i nešto, onda se svi pecuju za mene, razumeš. A ja sam bio taj koji je prvi počeo, koji je imao prvi osnovanu firmu za to, koji je imao preko 3000 članova, koji je uzimao više para nego što su i oni njegovi roditelji. I stavljaju na story, ikada, brate, sve stavljaju na story, saobraćajne dozvole, čija su kola. I stavljaju si signale, baje, koji su
originale sve, koji su prodali. Ja sam sve to radio, nikad nisam vozio rentiran auto ili ne daj Bože uzo na leasing, vrati, da, još veća sramota. Da. Sve su to moje kola bila. To što sam ja posle kad sam upoznao ovu, prodao firmu, prodao kolo, otvorio njoj restoran, pa ozbiljno, otvorio njoj restoran, uradio sve, to sam ja svojom greškom, razumeš? Ja sam to sve svojom greškom sjebao. A to što ovi pričaju prevaranti, to mogu mi sisaju jaja. Mislim, ovih će biti... Nek se snimaju u stuckavac da ih stavim na story, ako hoće. Recimo ovo po pitanju Forexa. Forex na Balkanu je prezentiran, a čitao sam komentare, pričam ono što čitam i što vidim onaj, što se tiče Forexa, da si ga donio prvi na Balkan, ali da si ga u smislu i uništio prvi na Balkanu. I nekako Forex je ovdje, ali Forex je ovdje nekako prezentiran kao ono kad spomeniš Forex, kao skem je teški, ovako je, onako je. I zanima me ono, koliko je zapravo taj Forex skem i koliko je uopće proširen na Balkanu. I koliko uopće danas živi na Balkanu. Da ti objasnim kako je to išlo. Kada sam ja slao signale, ja sam mojim članovima, sad se vraćam na te teme, znači kada nisam ovo pričao, ja sam svojim članovima govorio kako se kad ulazi u koji signal. Znači ako ja pošaljem signal još fore, 10 sekundi da uđeš u njega. Ako ne uđeš, možda izgubiš. Da, da, da. Tvoj gubit. Ja pošaljem signal, oni uđu, dobiju. A znaš šta ovi drugi rade, ovi preprodavci na leasing i to? Oni, ja pošaljem signal, dok oni kopiraju moj signal da pošalju u njihovu grupu, tu ti prođe već 2 minuta i onda im pada signal. I onda čim ti ćeš jednom da uđeš u Forex grupu, nećeš u svaku da uđeš. Uđeš u jednu, vidiš padne jedan signal, tebi je to prevara, izađeš i ti svima kažeš da je prevara. Zato je to prevara. Ti na Forexu možeš da zaradiš, možeš također i da izgubiš. Isti ti kurac. A možeš da reaguješ u trenutku, razumeš? I da pratiš. Nije ti to sad kao, znaš, da li možeš ti možda zaradiš koliko ljudi zarađuje na Forexu, možeš zaradiš, imaš milion načina da zaradiš na Forexu. I to ti ali to... nikad, evo ti, sa, evo i da kažemo i ovako, jebo taj posao, ba, evo ti hoćeš kao, zamisli sad, svi ti ljudi uđu u tu grupu kao i sad misle, sad će im poslati neku da oni postanu kao neki milijarderi, druže, gdje moguće da si toliko retardiran, ono liče da to misliš da je stvarno danas tako. Danas je sve više i više tih grupa, znači, u smislu ljudi, ali sranje, sve više djece kojima je prezentirano. Znaš kada ćeš da napraviš lovu, napravit ćeš lovu ako si sposoban, ba, da je napraviš i ako sam to radiš i sam to pratiš. Ja sam radio one kriptovalute, tako smo se ja i Pljuge ušli u muziku, brate, jer sam ja krenuo da peglam kriptovalute, da gledam te kriptovalute kako se koja kreće, vamo tamo da uložem lovu sam u njih, nisam nikog slušao, nego sam. I brate, to je krenulo da ti kao donosi neki novac, vamo tamo, možeš na taj način. Sad ja da slušam, a da se ne razumem u to da mi neko priča, jebo taj posao, brate, iskreno ti kažu. Pljuga, jel ti Forex donio u smislu više da si zarađivo od članarina ili od samog Forexa? No, tu se ne znam koliko smo mi zarađivali. Tu sam bio sa jednim drugarom u tome. Ne znam dakle smo sve zarađivali. To je samo ti pristižalo. Samo da mi stigne, probudim se u 2 popodne, 5000 evra leglo. Ne znam od čega, ne zanima me. Legno mi 5 soma evra, imam 5, idem kupim auto. I to je to. I koliko te košto taj takav život što si živio? Eto, košto te na kraju krajeva ono, da napraviš taj restoran, odnosno kupiš njoj i da sve na kraju prodaš. Vidio sam pametno ja radio, ja bi vjerojatno sad bio negdje anonimus, neki ko zna šta bi radio, ono, gradio bi, bolao bi me kurac. Ja sam znao da ta lova neće do kraja života da ide i zato sam uzeo ispičkavao to. Znaš, radio sam stvari koje su me tako tukle po džepu, ali sam znao da će sutra probuditi sa još više para, razumeš? I onda se tako koristio, bacao na gluposti, sranja, sve kao budala, a dobro, to mi je iskustvo, sad znam, sad kad dobijem pare, prepametno baratam sa njima, sve u svoju stranu i to je to. Vjeruješ li da je to sudbina? Sad će slušati, da, drugi zlatni voz, ja to zovem tako. Jer nekako, znaš, ono, imao si sve u tim trenucima, super ti život ide, onda ti dođe osoba za koju se, ono, koja nema veze s Forexom. A nije ti to toliko super, kad mi iskreno, kad mi dolazila ta lova, nije mi bilo to toliko super koliko mi je sad super. Znaš, jer spavam, probudim se, legnem i lupam 5 soma. Osjećam se krivim. Spavam s jednim okom otvorenim, jer sam dobio 5 soma, znam da je od Forexa, ali sad s koje tu strane, koje šta kako, znaš. Ovako, brate, znam, odem na nastup, uzmem pare, idem kući, imam te pare i znam za zasluženo. I ovo je isto bilo zasluženo, samo je bilo nek, znaš, spavaš s jednim okom otvoren. Pitam sam svima bio trmo. Nije, neko oko, te voli, neko te ne voli, brate, neko te pljuje, neko je zaradio, neko nije. I taj što nije, ti pravi, te pljuje, uđeš u kafić, pljuje te, a neko kaže do jaja si, razumeš? Dok je muzika, na primjer, kad praviš dobru muziku, brate, i dobar gas, do jaja si, brate, razumeš? Znaš da si sigurno do jaja, ba, i ko kaže da nisi do jaja, on je ili ljubomoran, ili, znaš da je ljubomoran, ba, i boli te sav kurac liče, da li je što je ljubomoran i ostalo, brate. Jel živiš bolje prije što se tiče Forexa ili trenutno danas? Mo sad živim najveće, samo zbog glave, iskreno.
Jer tad baš sam bio onako, ali to je normalno. Koliko te psihički koštao taj Forex? Realno, više nego te ih materijalne stvari. A nije meni to koštao Forex psihički, kako me koštalo kad je došla ova i sjebala sve. Tu sam ja pukao psihički, iskreno. Ja kad sam radio Forex sam bio najjači, ti normalno ču, budim se pet popodne, žive u penthouse-u, štekam pare negde po kući, sećam se u aspirator, ono, štekam pare iz nekog gasa, niko mi nikad nije ušao u taj penthouse, ja tu štekam jer kao gas, izađem pun rezervoar, idem, vozim nešto, bacam pare, živeo sam ja prelepo. Koliko je to sve trajalo? Pa trajalo je, ne znam, jebam li ga, godinu i pa, dve, tako nešto. I kakva je reakcija bila roditelja, općenito? Ma kako, možda se s Čaletom tad nisam pričao uopšte, jer on mislio da je droga u pitanju, nego, znaš, ne možda objasniš čoveku. A mama je, ja, znaš, podržava me, žena. Ne možda objasniš da samo mrčeš, a ne prodaješ. Pa da, bukvalno. Jel se više danas tih klinanca koji padaju na taj lifestyle u smislu, a nema kao, toga želim više, biti to boga, želim biti milijarder. Brate, to se tad radilo. Da, ove, to je sad je tako isfurano jadno. Isfura. Meni kad dođe neko, brate, kripto, ovo ono, ili da, Forex, ja više ne verujem ni jednoj Forex grupi jer znam šta sam ja radio. Da, loše je to, baje. Kad sam vidio onog sirotana, ono sirotinju, baje, kad je ovde Kenjao, razumeš? Ono, zamisli ti kenjaš u nekom Forexu. Ali duže. On priča u 2022. 2022. Ja december, sad treba novo go... 2019. ja otvorio firmu u Cayennu, vozim i pričam Forex trader, ljudi nisu znali brš taj Forex. Jeste, sad je to, ja, to je sad meni blam, to je baš blam. Meni je sad sramota, brate, kao, znaš, blam. To nešto kao, ajmo kripto Forex, debilčine, to sam ja radio, znaš, od kad, sve sam, znači, uzeo sam... Znaš, koliko je to ispušena priča, brda ispušena priča. Zato ti je to. Brda ja znam da sad otvorim, oni bi svi pogasili to, razumeš, zato što ja sam uzeo. Ne bi ti ni otvorio. Ne bi od sramota. Znaš ti kako smo mi smo muziku krenuli da radimo tako što sam ja tad krenuo da peglam, ali kripto ti je mnogo različitiji od Forexa. Naravno. Jer ti Forex trejdaš burze na neki način. Ne, nego ma ko je šta? Berze. Pa burze su nam, dobro, ja. Burze. Ne, nego niste te razumije. Na šta je? Ne, burze, mislio sam da kažeš da je neki materijal. Niste skapirao. Koliko spopire. Na šta je fora? Što ti, Bajo, na Forexu kad kupiš liče kilo zlata, ti si kupio kilo kurčine, razumeš? To zlato nemaš nigde. A, Bajo, ja kad odem, brate, na CX i kupim Bitcoin ili kupim Atom ili Ethereum ili bilo šta, ja ga imam. I taj Ethereum košta 1 dinar ili 100 miliona dinara, ja imam taj jedan u džepu. Ja ću da ga prodam kad ja jebeno hoću, kapiraš? Dok na Forexu, to ti kao rulet taj Forex, brate. Znači, bukvalno zlato ti je sad 39.000 evra, ti uložiš, ono padne na 37, on ti skine pare s računa. Druže, šta mi skidaš liče? Ja sam kupio kilo zlata. Znači, kilo zlata treba da imaš. Ne da ti on skida s računa zašto je zlato palo. Budalaština, ovde kupiš jedan Ethereum, jedan Bitcoin i imaš ga. On vredeo ništa ili vredeo brda, ti imaš taj jedan. Kapiraš, kao 100 evra kad imaš 100 evra, ako vredi 5 dinara, znači vredi 5 dinara, ali ti nećeš da ih razmeniš za 5 dinara. Čekaš da poraste na 100.000 dinara da bih razmenio. Da. Kapiraš? I zato je kripto. I ja sam tad cimo pljugu, jer je kripto je realna priča da ono, možeš to, da uzmeš pare i da pametno uložiš i ostalo iskreno. Pogotovo ako pratiš i ako si u tome i ako pratiš dešavanja, brate, u svetu i ostalo. I ja sam njega iscimo kao u fazonu to što je on radio baš za Forex, da radimo s kriptom, ali realnu pravu priču, znaš, ne sad, ne, znaš, ono, sve je realno, imaš, uđeš, brate, akaunt, piše koliko si zaradio, koliko si uzeo, koliko si uložio, sve i sve što ja radim, da radi neko drugi možda. I u principu, bajo, mi seli u kafić kao i pljuga je bio u fazonu, brate moj, kad je to bilo? Pre 7-8 meseci? Godinu, nemam pojem. Kad je kući, pre kućija, pre godinu dana, godinu i nešto dana. Mi smo kući radili 3 meseca faza. I brate moj, mi seli i ja mu to kažem i on kao, brate, kao ne bi ja to više da radim. Neće on to da radi. On ne bi radio to sad za 100.000 evra, mu daš, neće to da radi. Blam ga je, sramota ga je da to radi. Jer znam kako, šta sam pozivio, razumeš? I onda sam vidio kao, vidio sam kao u fazonu, on je hteo nešto muziku da se bavi vamo tamo i... Opet, to je meni bio okidač, meni je trebao samo neki okidač za to što ceo život ono, ti misliš, ma možeš ti to lako, ja bi ovo ovako, ja bi ono ovako. To mi je bio okidač da u fazonu, jer ja to volim, ba, ne radim zbog slave ili zbog para. Dobro, sad, brate, ima para, jebi ga, sad gledaš i kroz pare. Ali to kreneš, ja sam to krenuo iz ljubavi zašto baš gotivim. I pljuga je ono hteo to da snima i ja u fazonu tad sam vozio Hamera H2 i tako imao kola. I, brate, poslušao sam taj demo neki što je on imao, ne njegov, nego tuđi, i onda sam ja smislio kako bi ja to prepravio, što niko nije kapirao šta je u moje glavi do tada, razumeš?
I on, ja kažem Pljugi, rekao, bajo, ja bi ovo izgrmeo, dotero bi hamer, dotero bi 15 drugara, zaustavimo autoput, ovo, ono, ludilo. I svi su se smijali, mislili su to nije realna priča i bajo, tek kad su vidjeli, mnogo ljudi nas je ispalilo tu i prodalo. I tek prve kadrove, bajo, kad su vidjeli, su bili ono u fazonu, jebem ti život, šta je ovo, brate, razumeš? I onda dolazi, onda je došao, onda fazon smo trebali nešto drugo da radimo, a taj kući u principu imao je samo neku podlogu 10% i ovo ostalo smo nadogradili. I ba, idem ja, otišao do studija da im pokažu, da je ovaj drugar kao imao neku ideju, pokaže mi neki nešto, ono, baš katastrofa što nisam ja, i krenem na kop, brate, sa Nevenom i kao u fazonu, ako, ne, ako ja bajo, kao artist i ostalo ne mogu da napravim bajo pesmu, jebo posao, neću ti meni da se bavim, jer mi je to sramota, iskreno. I onda je nastao Pistać, sam onda napisao i Balkanac sam ceo napisao i još jednu pesmu, samo što to nismo još, nismo snimali niti bilo šta. I vraćam se bajo, za VG i snimamo Pistać, bajo, i ovaj drugar kao u fazonu, au, burazoru, kao drkanje, i mi treba krenemo kući, a ni Pljuga to nije znao. Ja kažem, čekaj da ti pustim nešto što će da izgori, da gasi net. I pustim bajo Balkanca, brate, demo Balkanca i Pljuga kao, bajo, kao ovo odmah mora da radimo, kao, brate, jebo sve ovo drugo, kao, moramo Balkanca. I onda sam sačekao, ono, uradili Pistać i za Balkanac, bajo, kad smo izbacili, snimili smo, brate, to, Lacku radio mix i master, i bajo, ja otišao u Tursku i to je krenulo da gori i Pljuga mi javlja, ono, koliko gori, meni to bilo do jaja. Pljuga, onaj, ko te najviše na početku što se tiče muzike podržao? Pa mama je jedno je podržavala, niko mene nije podržao. Jel vidjela da može se nešto tu napraviti, ili je rekla ono kao želim sina podržati? Ona me podržavala u svim sranjima mogućim i u muzici me podržavala. Da, Keva mu je, znaš, brate, ono, ko drugarica, brate, Keva, mnogo stvarno, ja imamo odnos, ono, baš dobar zna lik, sve od A do Š. I znaš, on stvarno mi je jedina podrška, stvarno mogu kažem da je jedina podrška. I imam tu i drugara i drugarice, ali znaš što ti je sve. Koliko ti znači to? Pa znači mi njena reč baš puno. Pogotovo u posljednje vrijeme, znaš, kada smo prošli zajedno taj neki malo teži period nešto, sad smo još bliži. I od kad živim sa njom, evo, sad će godinu dana, to mi baš znači. Jel, to je podrška teži roditelja, ba, da, naš, ono. Ali taj teži period, jel nekako ti uvijek ostane u glavi u smislu, e, pa želim to zbog moje majke da napravim, da budem još bolji, uspješniji, pa, i više novca. Pa sad da, znaš kako, ranije, ono, znaš, volim svoju mamu, naravno, znaš, ali nisam nešto uvijek imao, mislio sam da me neće podržavati u nekim stvarima i to. Pogotovo kad je krenuo Forex, znaš, odjednom, ona ni znala šta je to, jedan dan dolazim dva soma, sljedeći dan tri, pet, ovo, naša žena šatira. Šta radiš, jebeš se za lovu. Šta radiš, sutradan dolazim za lovu, sa šesticom i gran čirokim, Keva kao, vrati tako, se si ukrao, što ja rekao, kupio kešu, kakvim, znaš, i onda samo jednom tetovaža. To je nesvatljivo normalnim ljudima koji idu na posao, bajo, nesvatljivo to. Onda roknuo jednu tetovažu i otišao da joj kažem, im se selim, ono, šokirano, naš, jedna žena, a ja jedinac, ajde imam još nekog paj, nego ja sam njoj sve što ima u životu, brad. Da, da, pa naravno, u tim trenucima je bilo ono nesigurno što se događa. Šokirana, znaš, kao je šokirana žena, a odjedno, a ja uvijek bio cvećkica, sin, nikad pravio zranje, znaš. I brate, i to... Ajde, baje, ste se usra, liče natočio tu, baje, rakiju, a ne pije brka, baje, ovi brkovi služe, liče da mažu rakiju, baje. Da. Keva me baš podržava, i nisam znao ćemo muzici podržati, ali mene Kela podržava. Izdetju Kela! Objavljuje svaki spot na Face tamo, kažem, nemoj to, nju prate neke svetske sudije, nešto, ako nemoj čovječe, znaš... Objavljuju ono, pljujemo ribama, usta na lancima, drži yes, ona, koji jebe, koji jebe, kao. Čekaj, znaš šta me zanima, svi ti vaši spotovi su nekako prožeti i ono što se kaže, lošim ljudima. Šta misliš, čije, kad pogledaš Pljugu i mene, šta misliš, čije je to psiha? Spota. Dačina, čije glava prolazi? Šalim se. Ne, nego nekako prožeto je ono skupim automobilima, luksuzom, eskodalama, da bude kulturan. To je sve realno, nije to. Jel to realna priča? Jeste, ono realna. Nije to leasing priča, brate, da moramo da vraćamo ta kola. Tu muziku, prvenstveno, ja nikad ne bi radio taj gas muzike dok nisam postigao neke stvari, da to može da bude realna priča, da mi neka ono, vi ga ovi rentiraju ovo, baje, evo sad, u svakom spotu, znači prvenstveno taj prvi auto koji ide, to je auto, brate, ono moj auto, brate, naš za spot i ostalo, znači ili je kupljen za spot ili ovako za zajebancu i ostalo, znači nije nikakva renta i ostalo, zato je ta priča do jaja, znači nije fuš priča, baje, da idemo mi rentiramo kola.
Evo sad za sljedeći spot, brate, korvetu ovu smo hteli. I ba jo, otišli po korvetu C6 da malo je pržimo, auto... da je pokidamo, da je ubijemo. I tebi je kao auto kupto, no dobar dan, a? Pa, ni, ili gledaš to kao investiciju? Nije, volim, pa to volim, ba jo, to, ko što neko voli štikle i ono, ta sranja, ba jo, ja volim kola, brate, i ne kupujem kola zbog druge, kupujem kola zbog sebe. I ne znam, evo Maserati, ja sad, ja sam znao da ću da ga sjebem, ba jo, za ono, pistač kad smo snimili, ja sam znao da ću da sjebem taj auto. I ba jo, ono, napravio sam štete, 4000 evra štete, ono, na tom autu. Jel te krivo puno, ono, jel te griz? Pa ne, imam snimke tad, ba, smeo sam, ja sam znao to, mislim, znao sam, da nisam znao, ajde, znaš, nego ono, samo mi je bilo bitno da to ispadne kako treba i da taj spot bude kako treba i to je to, ono, kao bore me kurac, kao popriče se. Nisam ja milioner neki, ba, da ne misle ljudi, ono, liče nešto, nisam ja neki milioner ba, neki, ja samo znam, ba, da dobro raspolažem parama i znam, ba, s tim parama s kojima raspolažem, da uživam u njima kao da imam milijarde. Ali ih nemam, liče, nemam ih, imat ću ih nekada, za sad ih nemam, samo znam da uživam, neko ne zna da uživa u milionu, nema pojma da uživa i kurac mu je život, ba, meni sto malo para, brate, ono, živim ga ko Bog, iskreno. A znaš šta me zanima, pored tolikog luksuza koji predstavljate, i, odnosno eto ti, pošto imaš dijete i ženu, pošto ti imaš dete i ženu. Diskriminacija nad pljukicom. I ono, uzimaš auto, investiraš u to sa strane neke stvari, drugi ono, raspaš se pod navodnicima. Jel išta tvojoj ženi i djetetu zapravo fali? Ili su uvijek ono, namireni pa onda ostalo sa strane? Normalno da su ba namireni, ono, mislim, ja i to radim prvenstveno da bi ja uživo sa svojom ženom sad i bebom. Ali, znaš, prvenstveno zbog toga ne radim, ja to zbog drugih, ba, nego radim da bi sebi olakšao taj život i da bi živao kako svaki čovjek treba da baje žive. Druga stvar je što je država ono, kara što se tiče love i ostala sranja, brate, ali svaki čovjek treba da ono, kupi šta mu se jede, da vozi šta mu se vozi, da može sebi priuštiti te stvari i ostalo. Te stvari su normalne, ba. Drugo je što se kod nas to ne gleda da je normalno, razumeš? Znaš? Da. Da, da, to svakako. Zato ja, bajo, kad skupim potpisi, uđem u skupštinu, liče. Znači, svi će, bajo, da budu, znači, kad krenu ove žene, bajo, da šire leptirove, bajo, znači, da lepo zarađuju. Kad krene turizam, da nam krene, kad dođu ljudi ovde da Kubanke. Da se leče, brate, THC-om, brate, da se viđaju sa ženama, zato što je legalno, da plaćaju male registracije. To će, bajo, da bude... bombona. Nikakav problem nećeš ti imati, liče, niti kriminal, niti bilo šta, kad nemaš zašto da se svađaš, ošaš na trafiku, kupiš bajo buksnu već urolovanu, šiješ, niko te ne pita, ne bežeš od policije, ne kriješ se, nema robije, manje su puni zatvori, zašta, liče, zatvor, bajo, pun za neko sranje što raste iz zemlje, nema me jebati, bajo, nije to hemija, nije to kokain, speed, ekser i ostalo, to ne treba, to treba, ali, liče, ono, kanabis, druže, ono, jesi... Znači ti imaš pozitivno mišljenje o kanabisu. Pa normalno, ba, to je takav buda... Pa kanabis ti leči, ba, najteže bolesti, kako da nemaš. To je samo tako predstavljeno, ba, da bi se pare pravile na crno i da bi ljudi koji su i možda i jači tu u državi i ostalo pravili pare na crno i to ne odgovara samo, znaš, nekom sloju ljudi, ono. Inače, to je za državu potpuno do jaja i potpuno... Znači, kao bi branio da pušiš cigare i ostalo, znači to sranje, ono. Znaš, tako da, jesi ti čuo nekad, bajo, da se neko naduvo i da je otišao bije ženu? Jesi čuo to? Pa nisi, liče, čuo. A jesi čuo da se napio od votke, da se ošurio, da je pretuko ženu i napravio sranje i polupo kola? To si čuo, bajo, razumeš? A to je legalno, bajo, razumeš, bajo? Kapiraš? Da. Ali volio bi, ono, kako svakako idemo s teme na temu, ali zanimljivo je. Volio bih da se vratim u tvoje prošle godine. U prošlost. U prošlost, kao letimo. Nisi imao, Pljuga nije možda imao takvu burnu prošlost ko što si imao, jer nekako ono, ti se stvarno stidiš reći da si odgajan na neki način ulicom. Nije, nisam ja odgajan bajo ulicom. Nije to, ne, baš ali, ne. Znaš, moji su, na primjer, ne, mene Ćale bajo ono, Kjeva, ali više Ćale, zato što je opet naš, ono, Ćale mi je i ranije bio isto, eto, nešto malo i problematično i tako to, i onda ja sam njega slušao sve da me postavi i tako na put, bio sam i u ono, košarci, vrhunski, reprezentacija i sve, stvarno je on mene usmeravao, ali liče, to je fabrika i genetika, ne mogu ja bajo od toga, kao što Pljuga ne može bajo tako da bude pile prema ženi, tako ja ne mogu toga, znači,
njemu će njemu žena pilence, ba, ja stvarno ne mogu, znači ja odem... Neko koš. Ja odem, znaš, ja kući sve po pesu, sve super, ode napolje i pravim sranja, ne, ono, znaš kad ne mogu, ba, ne mogu protiv sebe, tako, to je tako i to je to. I, na primjer, nije to do odgajanosti, ja stvarno, ono, bio odgajan, brat, i ostalo, ono, meni porodica u srednjoj klasi normalno rade, po, normalno mi radi keveć, ali normalan posao i sve to. Ovaj, ali ja sam, na primjer, kako ti kažem, imam, skapirao, na primjer, sa 15-16 godina da jedan život imaš i da taj život, ako iskoristiš, to ti je to, ba, i nema dalje. Znači, i ja sam sebi zacrtao već, tako, ono, s 15-16 godina da hoću, hoću te neke filmske stvari da proživim i tako to, makar me to koštalo svega, ne interesuje me, znači, lupam, ja sam hteo sa 16 godina da vozim, ne znam, BMW-a 3-ku, E36, to mi bila želja, i želja i sanjaš o tome kad legneš, ono, to mi je želja, ja volim kola, baš dosta, ba, i onda jedan dan probudiš se, ba, i iskapiraš liča da ti to neće pasti s neba, nego će, nego ono, moraš da napraviš, a kako ćeš, ba, da napraviš, sa 16 godina to, ne možeš da napraviš nikako, šta ćeš da radiš u perionici, ba, zaradiš BMW-a nekog, ono, nećeš. Kako si zarađivo, iskreno? Pa da ideš, ba, izađeš napolje i gde god imaš priliku da nabodeš lovu neku, bio sam, a bio sam katastrofalna neku. Smeš pričat o tome? Bio sam ono u fazonu, znaš kako sam razmišljao, kao ako ti, ne, ako ti nekome ne otmeš, oteće neko tebi. Znači i otimo si, ja. Pa i otimo i krao i brate, svašta, ono, baš. Da se stidiš toga? Ne, danas. Brate, ne stidim se, ba, to je mene izgradilo danas da budem, iskreno, ja sam ti danas liko i ba, ima, tako jebeno čist obraz i takav sam kompleksaš za obraz i za reč, da ne mogu ti opišem, znači to je meni prvo nešto, znači i u Švici gore kad sam bio i ostalo, znači mogao sam neke stvari da uradim, kunem ti se, da ispadnem klošar, da uzmem po 300.000, 200.000, veruj mi, ono, da uzmem ovako, znači meni je to, neke stvari su mi ostavljene na poverenje, čisto, ja sam mogu da uzmem 200-300.000 da odem kući i da neko kaže kao Viga slepac, razumeš? E, a ja ne bi to ni ja ne bi dozvolio da kažem vidi ga kao slepac. Ni za kakve pare, ne postoje pare koje mogu da ti kupe taj obraz neki i ostalo, iskreno ti kažem. Ljuga, naš. Jel ti misliš da imaš danas čist obraz poslije Forexa i svega? Kad vidiš da ljudi pišu svašta, ono, jel jednostavno to ignoriraš ili pak te malo popka? Brate, to pišu ljudi koji nisu bili u grupi, to pod broj 1. I koji su ljubomorni. I oni koji su ljubomorni. Oni koji je bio u grupi, zna, za 60 euro dobiješ moje analize. Kako da zaradiš od mojih analiza? Tako što moraš da uđeš taj, taj, to ima milion pravila. Ko je to poštovo znao da nisam prevaran? A oni su dobijali, verujem, znaš, desi se da... Da, ja neću se sebe sipaš. Kako je pogledao, baje ovu rakiju. Svako ko je ušao u grupu, za tih 60 evra čak i više od mjesec dana nekada bio, kad se meni čefne ova nova godina, crni petak, ja im dam. Crni cerak. Ja ih uvek častim i uvek, tako da meni je skroz čist obraz, nema zašto da se kajem ili se stidim. To ti kažem, ko piše te komentare. Ovdje, baje. Gdje se probudila oba dvojica ljubav prema tetovažama? Ja nisam nikad želeo se tetovati. U stvari, htio sam kad sam bio mali, 13-14 godina, da napišem ovdje Aca, Bijan, 3, ovdje Nike znak. Znaš, kad si retard, poćeš ceo. I onda jedan dan se probudio i rekao, prvo tetovaža mi je logo Al Granda, ovo, ne znam da se vidi, ne vidi se. Tigrić ovaj. To je logo tog Al Grand Forexa, da, grupe. Forexa. I to sam istetovirao, i znaš zašto? Zato što su mnogo ljudi krali moje snimke s mojim lovama. Ja da, snijem ovako lovu i ja lepo istetoviram ovdje, oni vide da to... I oni da. Su i dalje krali. Jeste, to je istina, ništa te ne lažem. Prototip. Ja sam, se, ja sam bio svedok nekih stvari, nekih snimaka i ljudi, baje, meni se, ono, baš vidi, mi se ali, gade ljudi, baje, kunem ti se. Vidi se moja tetovaža, oni kače to. I lagano, opušteno, bez blama. I šeta ulicom i ono, bez blama, ba, znači, ja istetoviram i niko ne vjer, sam ja stvarno snimao ono 34 soma eura, bacam po kolima, sprdam se, razumeš, to je za ove tipstere, ove lažne profile i to dušu dalo, da uzmu taj snimak. I pošto su mi svi krali, ljudi mi šalju, ja tako gasio te profile, lepo odem i istetoviram ovaj logo, aj sad kradite. Tad još više krenuli da kradite. Da, što najgore, da, ba. Ja, no, znači, ja ako ne ti se gledaš story i ono, ne veruješ, kako jebeno nekog nije sramota. To ti sve ljubomorna sirotinja koji žele da varaju ljude. Jesu ljubomorni tada bili ili sada kad si uspio što se tiče muzike? Bili su tada jer im je tada sam pišao po faci. Pa svim mojim sad grupama i to što... Da, on stavi na story, bukvalno im stavi profil na story i stavi snimak i napiše ono... Šta je, stavimo šta je, pišama su šta, tad je bio neki deluxe Forex. Upoznao sam posle tog momka, on je normalac. Ali dobro, ali on daj dečko, brate, nije opet... Ne, nije on prvo raditi to. Da, ali uvijek neko stoji, to su ljudi koji su, da kažeš, više influenceri nego...
A ja sam baš kao i Pljuga, brate, i Pljuga je bio ono na neki način više influencer tu nego što je kao on pratio taj Forex toliko, razumeš, više je influencer, brate, tako da to ne treba, ne zameramo, ba, ja nemam ništa s tom, kući ćeš mi kurac, šanjim se, ali ne zameraš tim ljudima koji kače, nego... Eto, neko stoji uvek koji ih koška na to i kaže im šta treba da rade. Eto, Pljuga, to nismo spomenuli, a interesantno je u neku ruku koje stari koji je pratio te onaj vide, sjetit će se naravno. Odakle te na YouTube sceni i kako zapravo dođe do toga da budeš Lule Pljugica? Brate, znaš kako je to krenulo spontano? Išao sam odeljenje sa onom Enla Rush i ona snimala za YouTube, mi joj bulju pomerali. Mi smo, devika nije po 2-3 nedelje dolazila u školu zbog mene, ja sam i baš najviše ono. I brate, jedan dan ja uzmem snim klip za YouTube, objavim i rekao, ma to je to, kao aš on objavio jedan klip, ja sam YouTuber, kraj priče neću više snimam, blam. Sutra se budim 1000 subscribera, to je tad bilo kao što je sad 100 soma jebote, baš je ono wow bilo. Da, da. I ja snimio drugi, treći, ljudima se svideo ceo gas, sve to što sam otvoren, što sam prvi došao na YouTube, rekao pušite mi kurac, zapalio Pljugu i svi kao vidi ga ovaj nenormalan lik. I on sam krenuo snimam i on sam snimao s jednom ribom, pa ja nenormalan lik, puši cigare, jebote bo. Pa to je tad bilo vredno, šta je to na YouTube-u kao ne smeš da pud, ne smeš da psuješ. Nije nego bio klinac, pa je to je bilo, više je i to. I onda, vrati, snimio tu sa 2-3 devojke sam snimio, sa 2 verenice i sa 3 devojke sam snimio. Ja preko riba, znaš, snim klip s nekom ribom, dole pišu, ah shit, here we go again, znaš, i to sve snimam, kako smo se smuvali, kako to neke challenge, neka sad, to je bilo tad, kad si bio YouTuber, tad, to je bilo... Dobra, i bio si klinac i onda je to bilo još zanimljivije što si da, klinac. Da, pa ti si, realno ti si iskoristio realno. Da, više je što je klinac pa radi to nego, znaš. Gamescom, sve ti festivali, bro, je još tamo bio mudo jebote, znaš, to je period kad su krenuli obaka prase, čoda, muđa, to znaš, tad... Vidiš YouTubera, ono devike padaju na pot, sad vidiš YouTubera, prebiješ ga od blan, znaš, šalj se. Ali to ti je to, ono, tato nije, dobri su i YouTuberi, imaju svoj neki ne, gas. Ne, dobri su, dobri su. Iskreno, pa, dobro, svako ima svoj neki content i to, ali... I publiku. Ali ja skidam svoj kapu života, sad, da, ja to ni ne gledam, stvarno ne pratim, niti me interesuje, ali ja skidam kapu svakome koji je uspešan, brate. Ako si ti uspešan u tome i ako praviš lovu na to, druži se ono... Koga boli kurac, brate, znaš, jebeti se, može samo, šta, može samo da ljubomoriš u liče ako imaš pare od toga. I šta se koga dogodilo sa YouTube-om? E, tad kad sam krenuo Forex, rekao sam da ću ceo svoj život posvetim tome da bi tu izvukao što više love, jer ti kad nešto radiš možda se 100% posvećen tome, znaš. Ja kad sam krenuo sa muzikom, ja sam dao otkaz, bio sam direktor marketinga za neke dve firme, tu sam dao otkaz, ono, ostavio ceo tim, ono, havarili to. Dobro, brate, nego... Tu se ono, znaš, prekino to i posvetio se 100% muzici, znaš, budeš 2-3 meseca, ono, jebi ga tu i tamo, ali posle kad krene lova, to ti je to. Tako sam i Forex, snimam za YouTube, krenem Forex, da li će YouTube ili Forex, Forex snimio samo video na YouTube-u, kreće Forex, bla, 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 čao, zdravo. Većina ljudi koji tako ustupe, na primjer, kripto, Forex, te stvari, taj novac koji imaju, preusmjeravaju neke druge investicije. Ali zanimljiva mi je priča, taj realno, da si ti sve te pare koje si imao, si zapravo uložio u curu koja te na kraju... Da ti kažem, a nije znao da raspolaže novcem, brate. Ti, to što kažeš da oni raspoređuju, niko njih ne raspoređuje. Što su i oni klinci koji bi želeli da žive najveći život. Ja sam taj život živeo jer sam ja jedini zarađivao. A niko ne živi, bajbe, ja ti kažem, a oni da imaju barem 10% para koje sam ja zarađivao, oni bi tako živeli. Kogod ti kaže, ne, ja ću pametno da investiram, sisaju kurac, oni imaju po 19-20 godina i misle su otili Boga za muda. Slušaj, ovo, znači, samo uzmeš, para će sam da živi, uzmeš tako. Znači, kogod ti dođe, bajo, sa tako nekim autom nadrkan to samo nek ti pokaže saobraćinu i to. Samo traješ sam. Koliko se danas fejka lifestyle? Brda, baj, brda, brda. Evo si ti dovodio ljude koji fejkaju najviše, si ti normalan. I ja pratim 10 ljudi koji fejkaju. Ste lud, pa to ti je, alo čoveč, imaš 19 godina i ti kao imaš, koliko, 100.000 evra u kolima. Ima 100.000 kuraca mojih, ja mi zajebaš, druže, ja kad sam imao 100.000 evra... 100.000 evra na leasing, bajo, ne plati jedan mesec, livada. Pa dobro, to sve stoji, ali ti kažem, koliko zapravo danas, evo, pričali smo, kad smo jučer bili u hotelu, onaj, oko Rolexa i ti stvari, sam si rekao, brate, danas, znači, estrada, cijela estrada, bajo, veri mi, na estradi, i ko ima para, veri mi da kupuje fej, ja znam lika koji to valja i znam ko se to nosi, i ono, mislim, nosite glupa fake priča, stvari, bajo. Fake evo ti ga fake Rolex. Ja sam majke ti? Dobro, ja se ne razumijem ta sranja, bajo. Ti soma evra plaćen u Zemunu kupio. Od čovjeka koji radi, da biš skutio mi to. I nemaš kompleks da kažeš za to, jel tako? Nemam kompleks, tebe, evo ti hoćeš da probaš, slobodno. Ovo ti nije pravi Rolex. Čekaj ja da probam, čekaj ja.
Bio fake-ačan ga roka. To ti je replika od Soma Evra, brate. Evo ga, imaš replike pun koji nije navijen, brate. Ne, ali ga nosim iskustvo. Zvoni ujutro. To ti je Rolex od Soma Evra koji je do jaja kvalitet i nosim ga već 2 godine bez prestanka. Uzeo ga za Soma Evra. I, na primjer, sad kad neko ti priđe tako ono glava neka... Ja kažem, bre, pa nema šta, brate. Pa kako, kako te ljudi gledaju zbog toga? Jel te gledaju na drugačiji način? Kako me gledaju, ja sam platio Rolex Soma Evra koji se izdeljine... Svi misle da je pravi, ja kažem da je Soma, znaš, i oni kao, a šta kupuješ fake? A on nema sat na ruci. A koga boli kurec, ko gleda na sat, ba je uzmeš telefon i pogledaš. Ja evo nije navijen, piše ovdje da je 3:30, brate, gledam ovdje, brate, evo ti 6:30. A ja ne, meni je to ono kao markiran, mislim markiran, koga boli kurec. Mislim samo zašto je zlatan sat, brate. Ja baš nemam problem s tim liče, ono, ja ono nosim pod... Čekaj, ba samo da ispoštujem, ba je emisiju. Da ne bude kao, vi nosimo markirano, ba da ispoštujem emisiju, ba je firmetina liče za štampanje na koži. Uvijek obuci ciste carape, bajo, alo, pa gle, liče, juče bajo u diskoteci, ba, prilazi mi lik kao, brati je kao jer ima, gore nogu, jer ti stvarno misliš, bajo, da sam ja došao, liče, u Mostar ovdje i u najjaču diskoteku, u Cube, i najjači centralni separe i da nisam liče ispoštovao priču, bajo, pa si ti lud lik, bajo, znači kad sam mu skinuo liče palac tamo na sred separea i digo, pa on zaljubio se u mene, ba, on, znaš, to je, nije to fake priča, ja sad kao za TikTok, evo vam, prijatelji, šta nije nekom jasno, ba, jer treba, znači, razumeš šta ti kažem, znači, to je, nije, ne pravimo mi fake priču, to je prava pričica, znači, ja kad hodam uličicom, ba, ja moram se provetri, ba, taj palac. Mene ne pričamo da ti dođeš, skineš majicu, znaš šta je fora, ba, ja sam pokrenuo, ba, taj novi talas, bez blama, kapiraš? Sad više, ja sam napravio muškarcima da nemaju problem kad odu kod neke rave kući i skinu se, imaju iscepane čarape, to je trening liča. Da, to znači, jest na TikTok. Ne moraš više kao u fazonu, ja da sam obukao čiste čarape, da sam obrio džoku i to i ostalo, napraviš brkove na džoki, razumeš, i dobiješ baje pljuga trending i nosiš pocepane čarape i koga boli kurac da si ih opro ili smrde kao to je gaz, boli te kurac, razumeš vrete, kao TikTok, kao buci ciste carape, kao boli me džoka. Ciste carape pisa. Da, baje, viš kaj, ja pomažem baje muškoj populaciji. A realno misliš da pozitivno utječeš sad s time tako? Ne, mislim, što bi uticao negativno, nisam rekao nikome ono da šmrče čarape, nego da ih nosi liča. Ono. Znači očekujemo i majice puknute. Imao sam jedan ovdje... A pocije pa je sad, bolj. Na što je fora, ba? Na što je fora? Gdje smo išli? U Amidži, ba, smo išli. Ja gledam, ba, da li da ponesem, imam jednu majicu ovdje, pukla ovdje miška, brate, mili, a mnogo je dobra majica, sviđa mi se, ali kao ljudi imaju predrasu da kao digneš pukle. I onda ti napraviš, ba, da je to do jaja. Razumeš šta ti kažem? I ne baciš tu majicu, a niti je ušivaš, nego je nosiš liče zato što je gas. Još kad bi proturio dlake kroz tu rupicu, to bi bilo bombona. Ba, ljudi, ne znam kako ti objasnim. Znači, koliko misliš da su ljudi onda danas iskompleksirani? Ja razbijam te komplekse, ba. Razumeš? Jesi bio znači, iskompleksiran pa si sliječio to? Nisam, ba, ja nikad. Ja a sam ti? Ja sam ti bajao ono lik, baš me ne interesuje, ja kažem svakome šta mi se kaže, ja u radnji ono fabrički, ja sam kad idem, ja se tako sprdam s ljudima, s kasirkama i to zajebavam se, takav sam, ne mogu drugačije bajao. Šta je pora s tim kasirkama u Maxiju i tim ostalim prodavnicama? Šta? Da i zajebaješ nešto opasno. Pa ne zajebam ja nikad nikoga kao da kažeš da zajebam, da ponižam, stvarno, ja se samo zajebam, ono, sprdam se liče, znaš, ono, pitate, imaš onu Maxi karticu, ti kažeš, ne, baja kolima sam, ono, znaš, razumeš? I onda te ona gleda. Jel vas gledaju ljudi zbog takvog načina, sarkazma i smijeha, da ste seljaci ili ne? Ne, baje, to vole, brate, to svako voli, brate, realno, znaš šta voli? Svako voli kad si ti, kad nisi ti, kad si fake, to niko ne voli, to se vidi. Nemaš ti obuješ sad, znaš, da ideš da se sprdaš ako, šta, zapisuješ u telefonu notes, baje, pa dođeš. E, došao sam kolima, bajo, nisam, nemam karticu, kao daš, ono ne ide, liče. Da. Znaš to, blejiš, mislim, zajebaš se, meni je tako, ono. Nemam, ranije sam možda ko klinac, ne znam, u osnovnoj školi, onako bio, znaš, kao i sport i sve, i onako si stidljiv, šta će ko da kaže. I onda, bajo, na primjer, kad sebe smatraš, brate, i uspešnim i neko ko može da napravi to, ne interesuje te, brate, ništa, bajo, jer... Znaš da možeš da napraviš, stvoriš, da si pametan, da si snalažljiv
i baš te ne zanima šta će ko da kaže i ne interesuje. A opet nisi seljak da nekog vređaš i to mi je baš loše, ja to baš ne volim, ono. Naš, nego sve zajebancija, brate. Meni i policija kad zustavi, ja se zajebavam. Naš, nisam ono u fazonu kao šta ono, a nisam ni da nekog punira, nego ono, baš kao da smo drugari 100 godina i tako te neko, naš, ono, tako te prihvati, jer i oni rade, momci, slušno, svoj posao, da. Brate, to je njih posao. Koliko ti paše ovakav, onaj, kako se zove, Despić? Despić? Pa paše, brate. Ovakav njegov karakter, jel? Dođu vamo, Liče, baje. Tu sam, jebote, Liče, sam. Liče, se čuje ovaj brkati, baje, ovdje. Se čujem ja. Super se čujem, vidim. Znaš, zanima me koliko jednostavno karakterom jednom drugom pašete i jel se u nekim stvarima nadopunjujete? A vidi, znate, ne, on je kao čovjek, brate, naporan u pičku mater. Sad ti njega, čute, nekada to trese sad malo. Ne, on nije perfekcionista i mnogo je naporan za neke stvari i ne daj, znaš da se plašim da nešto sjebem, ali ja ne sjebem, ja krenem da sjebam i onda to on uzme u mašinu, ne znam gdje smo skoro išli, da li smo putovali, išli do Velikog Gradišta. I čim sam seo kola, on kreje nešto mi Kenja. Kao Čale, da sam mu iskreno. Ja u glavi, rekao, moguće ima sat i po puta da mi Kenja, ali sad naučio sam se isključiti. Kao Čale, kunim ti se, Maja. On Kenja, ja okrenem glavu, gledam kroz prozor, ne slušam ga i čekam da završi, ja pokrenem drugu temu, tad možemo pričamo. Ali to kad to mu uvati teška priča, on kada je ti jasno, ja razumijem. Dobro, Bajiću, čuo sam te 300 puta si to rekao. Ja ponovo krenem. Znaš koliko volim to da radim? Volim da ga zove na telefon i da mu, znači kad napravi neko, nešto što se meni ne sviđa ili kako ne treba, ja ga zovem na telefon, ugušim ga i tačno vidim da sam ga ugušio i onda još duplo ga ugušim. Znaš, čekam, brate, tu sam nešto, ajde, posle me zove. Ne, Bajo, sad ćeš da slušaš i onda krene. Nemoj učio, to, brate, nemoj ovako, nemoj onako. Veruj mi, znači to, a tačno, znaš, ja namjerno to radim, brate, meni to dojavim. Da, naučio sam. Ali mi je mnogo drago. Jel težak, ono, u smislu da je najteža osoba ikad koju ćeš upoznati i on. Ja ti za muziku kad pravimo, brate, s Kelom sad kad smo radili, Kela je ono što se tiče producenta, što se tiče matrice. Da, Bajo, znači, ono, bolesnik, brate, što se toga tiče mora sve da bude svaki šušanj, da se, baš je mnogo kvalitetan, brate, producent. I kaže, kao u fazonu, kad smo bili kod njega u Kamenici, ovi drugari njegovi, kao, jedva čekamo, kao, ti i Kela, kao, da te svoje ideje, jer ja mora sve to da bude kako sam zamislio, a mora i njegovo da bude, Bajo, kako je zamislio. I on, kao, njegovi drugari, jedva čekamo, kao, da bude, ja kažem, brate, Kela, nemoj, naš, ono, ja ću 300 put nekih, ne, nisi ti bolesni od mene, druže. Znači, dečko je poludeo, Bajo, znači, pošaljem i demo, ja, ne, ovdje, znaš, ono, objašnjam mu na glasnovne, milion glasovnih, on poludi, brate, dečko. Znači, a gdje se probudi ta kreativnost za pisanje tekstova? I, znaš, jer nekako pređeš Fureksa na tekstove, pa si, ovaj, vamo te to važamo, pa na tekstove. Znaš kako je to krenulo, što je meni mnogo drago? Ja sam bio taj, na primjer, koji je bukvalno smišljao te pesme i to, Balkanac, Pistać, sve to. I, brate, mnogo mi drago, i bio sam u fazonu, ja sam morao da se cimam, na primjer, da pišem pljugine tekstove i tako to. I sećam se Balkanca, kad sam pisao, Balkanca sam ispisao od Novog Beograda do studija za plugin deo. I bukvalno sam rekao, ono, plugi, brate, znači šta bi dao da uzmeš, da napišeš, da znaš da napišeš svoje i to. Jer i on, njemu je do jaja sve to bilo, kao šta treba da kažem, to dođe, kaže, ide on kući, brate, a ja se mlatim tamo sa zvukovima, čukanjem, ja sam kroz ceo proces, edita spota, uzmem miš, editujem, drkam se tamo spot, do procesa stvaranja matrice, vokala, svega, znaš da bude kako je to u mojoj glavi. I, brate, dolazi pljuga, prvo si praćko napisao, ali prvo je izašao Tuckavac. Dolazi pljuga i kao, napisao sam ja svoj tekst. Ja rekao, Bajo, kako će to da zvuči, krv ti jebem. I dolazimo kod Lacku, a Bajo, da snimimo praćku i pljuga, brate, kreće ono, i ja rekao, drkanje. Tako da je praćka prva pesma koji je prvi pljugin tekst, realno. I posle toga smo krenuli, praćka je ta stajala, stajali su vokali kod Lacko dok je on to poslao i to ono lutko struja, Bajo, ne možda ga čovjek uhvati, Bajo. I onda sa Kelom kad smo krenuli da radimo, pljuga kao dolazi sa svojim, ono je Tuckavac, brate, dolazi. Ja sam s Kelom sedeo, brate, ono 3 dana, bukvalno pravio pesmu, smišljao, brate, ono, refren, kako će šta da se peva. I ono, pošaljem pljugi, pljuga, brate, onaj svoj taj deo, ispiše tekst, dođe, bombona, sad je full. Mnogo mi je to drago i mnogo mi je drago ti kad uđeš, mislim kad se baviš tim kao repom, muzikom i to, po meni treba da pišeš svoj tekst, ne da ti neko piše.
I to mi je bilo najveći ono, rekao, mnogo mi je bilo stop, krivo što nije bilo tako i što ne mogu da, znaš, nije to prava skroz priča do kraja onda i pljuga ga sad slama, ono, brate, do jaja. Meni se sviđa, znaš, kad se meni sviđa njegov verz kad krene ono da roka, meni se ono do jaja sviđa. E, a znaš šta me zanima? Tako da svaka mu čast, Bajiću, moj dobri, evo ga, svaka čast, da. Probija se polako, kapira ceo gas i da. Drkanje, brate. Fručine, ali zanima me kako tako ono... brzinski, opet ne brzinski, da se probijete sa takvim imenima, ne znam, da imate Crni Cera kao prijatelje, da vam je dača, menadžer, ono, zato što je, zato što je Bajo pravi gas, zato što je gas, realno, gasčina je, i druga stvar, zato što smo mi dva različita lika, ono, on je brkat nizak, ja ćelav visok, brate, i što je najjače, on nema, nema neko stiskanje i blama, jedva čeka, lupam da izađe na binu da to gori. Da, pričali smo o tome, kao on jedva čeka, ja jedva čekam da izađem da napravim havariju, ba, razumeš ono, i brate, to, ti kad uklopiš to, specifični smo obojica, i kad uklopiš i taj Instagram, TikTok, muziku, YouTube, i sve to valja, to ne može da bude loše, kako da bude loše. A šta ona pila označava kad izlazi? Kako? Ona motorna pila. Pila, pa ja rekao pričam o pila. Ja rekao pile. Ovaj, pa ništa označava pisteć, ja sam u spot, pa i u kućiju sam. Kućio sam prvo, brate moj, kad smo snimali neku scenu u bloku, ovaj kamerman je sedao u gepeku i bila je pila, bajo. Pila. Što će pila u gepeku, a? Bila je, brate, testera u gepeku i bukvalno dok je snimao, ja sam pritrčao, uzeo tu testeru, s testerom, ja gotivim, ono, taj gas. I zapisteć sam, ono, testera i do jaje, brate, i to izgleda, jesi gledao nastup, bajo? Jesam, kad ste izletili na pozornicu. Da. Mislim, izgleda, to je do jaja. Ja da, premoćno, jer nema neko hrabrosti da to uradi, realno, svi ono stoji u mjestu, znam. Ja sam isekao, bre, testeran sad, bajo, po prstima dole, nisam ni video bio, ono... Ima, ništa da se vidi. ima krastara. Ali, na primjer, na freestyleru prvi nastup, na freestyleru kad smo imali prvi nastup, bilo je ono... Bio je pun ko oko, što mi je bilo brda drago, razumeš, jer je Dača, ona, naš menadžer, u principu, to je, brate, njegov Get Low i ostalo, to je, zna se šta je Get Low, brate, to ti, ono, najjače u bukvalnom Srbiji, i ti sad treba da dođeš na taj Get Low gde su pola stranci, ma kaki, 70% stranci, 30% naši, i treba da izgrmi taj freestyler, što je mnogo teško, razumeš. I bajo, kad sam ja izvukao liče pilu, bajo, i kad je brkati krenuo da meša, bajo. A on je ispod vas, ovako dole. Ma, znaš koji je to gaz bio, svi vade telefone, i Kinezi, i Arapi, i 100 kuraca vadi telefone, bajo, razumeš, i crni, i beli, i razumeš, žuti. I koliko ste sretni zbog svega toga? Nisam ja ništa to vidio, to su meni silete, ja se baš bio odro tad. Nego je... kad se nisi odro drugo. Bajo, kažem pljugi. Rekao, brate, mora da izađemo gotovo. Ja, i ono, pola sata još, ja kažem pljugi, to je to. Mi sami krenuli gore, ma kak je bajo, odača u programu svom tamo, boli, ono. I minus stepenice, ja već mašim stepenicu. Pičku materinu leko, kad pogodim nekog testerom dole, liče, ono, terasa, ona, jebem ti krv, kad smo izašli. Bilo je, ono, bilo je, brate, bilo je, znaš šta je fora, što smo mi opušteni, to smo mi, brate, znaš, nema laži, nego smo baš to mi i nema foliranja nekog i ostalo, nego mi odemo kao kući da smo, ba, i to je to, kao kući da smo, ništa me ne interesuje, da će neko da se sviđa, da će kaže katastrofa ili ne, brate, to smo mi, kapiraš, ono, bušne čarape, testere, brkovi, bajo, razumeš, ono, cepa i majica, ludila, brate, to smo mi, samo što sam ja tu pilu, bajo, na freestyleru, kao, za početak, ono, skinuo onaj lanac, kao, u fazonu, i da ste rače, na street, sad na festivalu, ja napili lanac, bajo, testerišem ga, i posle, nebitno, sedimo mi, brate, sa menadžerom, posle 2-3 dana, ono, da se dogovaramo oko ostalih stvari, kaže on, jebote, ti si imao lanac, kaže tamo. Rekao, da, bajo. Rekao, au, hardcore, bajo. Rekao, king shit, brate. Znaš šta, ima par pojmova koje bi volio da razjasnimo, jer možda neki ljudi nisu upratili. Ima memorije, bajo, taj kanon. Ima, nemoj se kirati. Imate li da ga živaca? Zakačim liče na Android, bajo, da... šta sam ti mislio reći, stalno gdje ste vi, provlači ste pistač, provlači se firma, provlači se gas, šta zapravo to označava u vašem životu općenito? Šta označava u vašoj karijeri? Je li to neka poštapalica koju vi koristite? Šta radite? Uvijek, buci ciste slinice, bajo. Šaj se, kaži poštapalica.
poštapalce, pistać, firma, gaz, šta se tu provlači sve kroz vašu muzičku karijeru i općenito vas? Jer ljudi ono kad kažeš onaj Despić, kažeš Lule, oni firma, Lule pljuga je biznis. A što je pljuga biznis? Ajde to mi reci odmah. To je realno spontano nastalo u pistaću, brate. Za pistaći treba da ide kao geto biznis, a koji kura pljuga je biznis? Da, ja sam istetovirao to na grudima. To smo odmah, pa odmah si šara prispota. Imam, brate. Neka, evo ga pijani Despić ovdje, brate, na majici. Evo ti ovdje. Ne znam sad gdje si. Vidiš. A evo imam i stomačne brkove. To se ne vidi, moraš ustiti. Evo su stomačni brkovi. Razumeš? I evo ga pljuga je biznis i gasčina. Kaper. A ti si pun isto na stomaku, brate. Jesam, ličepa. Ne smiješ dignu majicu. A? Ne smiješ dignu majicu. Pa sme, pa ima pun internet kurata mojih, jesi lud, ba, ja ne sam dignut majicu, idem pocepanim čarapama na pumpu, sipam gorivo Maseratija, liče, jesi lud. Pa to je najjače, kad sam išao na pumpu. Ja ovako, nešto mi dosadno bilo, ja ovako, baja, skidam patiku, ona žena me gleda, usrala se, ne znam šta se, prvo auto dolazi, hrom, Maserati, prvo ne znam šta se dešava. Ti ćelav! Da, baja, izlazim ja i ono, kao, kakav auto je to, i dolazi ćelav i lik, baja, koji skida, ono ide, kao, i kao, sve okej, okay, sve pod kontrolom, ona me gleda ovako, kao, koji kurac, vrate, ja idem, ja rekao, kao, pa za ono snimim klip, ba, idem. Reci mi, šta je pistač? Kjerim životinja, bajo. A? Pa firma je od kad sam napravio Instagram i što se tiče lokala za tetoviranje, ja sam uvijek ono najjača firmetina za štampanije na kožnama, Desingerica dizajne. I to je tako bilo, Desingerica dizajne, zašto je Dragomir Despić dizajn i kao dizajn Desingerica. Znaš, tako je bilo. Koliko ti je ova muzika i ovaj lifestyle koji sad trenutno živiš pomoglo oko tetoviranja? A prije toga me zanima odakle brda. Se poljubila... Poljubila, odakle si poljubila baš žena? Probudila ljubav prema tetoviranju. Ljubav prema tetoviranju imam bukvalno od svoje pete godine. Ono, u vrtić idem, šaram naočare hemijskom, šaram se ceo ćale, baš ono, ludeo, brate, zbog toga. Non stop sam imao, odem na trening, ono košarka i to sve, jer sam baš od malena, brate, bio sam vrhunski u tome. Lepim one tetovaže, pošto mi držao ćale ono neki kioski, to imao one, tek su se pojavile tetovaže, ono da lepiš na vodu. Ja sam baš imao želju, ja da si mene pitao, ja bi se sa 6 godina istetovirao, ba, bukvalno. Samo je ćale bio taj kao u fazonu, ako se istetoviraš kao nemoj da dolaziš kući, kosti ću ti polomiti, bukvalno. I bajo i ono kad već sa 15-16 godina, ne znam kad sam, prije nego što sam igrao za Hemofarm, prije nego što sam išao u Vršac da igram za Hemofarm, ja odem, baš mi đavo nije dao mira i uradim ono prvu tetovažu ovdje, Novi Beograd, blokove, sve živo tu na kuku gdje ne možem. Jel imaju sve te tetovaže što imaš na sebi značenje ili su, na primjer, ovdje na vratu imaš oko, šta ti predstavlja? Neke da, neke ne, ono. Ali hardcore su mi tetovaže u svakom slučaju. Šta je to oko što predstavlja? Predstavlja li nešto sa zadnjom vratom? Pa kao, brate, sila neka. Treći oko. Razumeš, baj, to. Sve vidjet će, baj. Veliki brat. Veliki brat, baj. Big Despić. U principu, to mi je ono želje, ali sam rekao, ono, neću da se šaram na vidljivim mjestima dok ne postignem, lupam, jer sam, znaš, praviš napolju neka sranja na ulici, negde ovo, negde ono, i uvijek mogu da te potetovaži, svako može da te potetovaži, razumeš? Prepozna ili da te nagazi i nisam dok sam bio u takvom nekom načinu i režimu života, nisam smeo na vidljivim mjestima i zbog sporta nisam smeo na vidljivim mjestima i tako to i u principu već kad sam za Hemofarm igrao ćale mi je vidio prvu tetovažu ono ne za 16-17 godina i naljutio se, nije pričao sa mnom dok nisam postupio. A zašto od momka koji je bio u reprezentaciji, koji igrao... Ali džabe, ja sam fabrički, tako, ja sam teo da sedim na 10 stolica. Znaš, ja sam ti lik, bajo, koji je hteo, bukvalno, ja sam bajo lik koji je hteo, ono, ja sam sa 16-17 godina imao želju da idem u zatvor, bajo. Ja sam sve radio da idem u zatvor, na primjer, bio mental, razumeš? Išao, krao, pravio pare, hteo brza kola, ludilo i tako te neke stvari. I na primjer, eto, to je sve išlo kako treba. Bio sam jedno vreme sa ovim, onim belim, brate, kad sam mental, ono isto, kao, bilo mi želja snijam porniće, ba, ja dogovaram da jedan snijam... Htio biti porno glumac, jel? Da, ja sam teo budem porno glumac. Jesi kad snimio i kakav film? Liče, trebao sam da idem u Mađarsku, brate, moj, ono, 3 dana da imam snimanje, sve, znači, po PS-u, brate. I šta je bilo na kraju, što nisi otišao?
Čak... Bolelo me prvi put. Oj, ne, nego, na šta je, ba, što, što taj taj, da kažem, lik koji, s kim sam trebao, brate, da sarađujem i ostalo. Da te saradi. Ne, nego imaš, brate, imaš glumce, imaš te ribe, brate, s kojim glumiš i radiš, na primjer, s njim radiš scenu, bavio se jednom ribom i tako, te neke stvari. I, brate, nekako, imao sam i drugih nekih obaveza, lupam, treba krenem u ponedjeljak, ja imam ono, prvenstvo Srbije, brate, ono, koje je mnogo brda bitno, ne znam, u nedjelju. Znaš, i to je ono što ti ja kažem, nemoš na 10 litra, ja sam teo i to, i teo sam da budem vrhunski sportista, teo sam da budem u ulici, znaš, ono, budem vrhunski sportista, dođem, odradim utakmicu, pršti, brate, uvedem ono klub u prvu ligu, neku, neka sranja, odeš, brate, posle toga ideš, brate, praviš sranja napolju da zaradiš lovu, da dođeš dobrim autom, hoćeš da snimaš bajo porniće u Mađarskoj, ne možeš sve, brate. Sva sreća, iskreno ti kažem, sva sreća što nisam otišao tim putem i to vjerojatno bi danas bilo sramota. Jesi ti, Lule, htio biti porno glumac? Nisam, bre. Nije te to zanimalo? Kako, nisam. Ne voliš takav način života? Ne volim ja to, bre. A ne, ja, mene bi danas bi me bilo brda sramota zbog toga, iskreno. Ozbiljno? Pa bilo bi me brda sramota. Kako Severinu nije sramota? Pa, pitaj da li mi je sramota, ba. Znaš, a brda bi me bila sramota, ona, ba, loše je to, iskreno, ba, loše je, znaš. Aj, ove ludorije što radimo i to, koga boli kurac, ono. Jesi kad imao ti, Lule, problema sa kriminalom u životu? Da te je nešto gonilo, da se ideš takvim načinom života i da jednostavno, okej, okay, uspio mi je Forex, ali ne znači da će uvijek. Da li da idem tom nekom lošom stranom života? On je mnogo dobar lik, ba. Nisam, ja jedino, eto što sam imao to dodira sa zakonom, to je bilo to nešto oko saobraćenih sranja i to, ali to ne mogu tako nazovem jer je to ono sramota u odnosu na neke druge ljude. Tako da nije ništa ono bilo. Dobro, ali prati taj influencerski gas i taj gas je pratilo, to je njegov story, ono kad divlja kolima, kao policija, ludila, ali... Ali to nisu sranja, meni da, da, da. Kao ranije aš bio gas, bežimo pa nas zaustaje pa se pozovemo, luka, tihi, haha, klinački, ali nikad ja nisam imao dodira sa zakonom da kažem neko veće delo ili nešto, ovo nisu čak ni dela, to bežanje od pandura, to je ono... I znaš što me zanima? A ti si glupo bajao ako padneš za veće delo, a ono, mislim da... Jebi ga, ili loša sreća ili nemaš toliko da organizaš neke stvari. Zanima me za oba dvojicu što se tiče toga, ono, fizičkog izgleda općenito. Koliko imaju ljudi predrasuda prema vama što se tiče fizičkog izgleda? Jel tebe nekako gledaju neozbiljno zbog brkova? Gledaju me ozbiljnije zbog brkova. Jel tebe gledaju kao nekog debila što si ćelavi stetovira? Ne, meni su ceo život imali ono jer, nemam pojma. Pa ne znam, zato što sam ćela, naš, ono, kad idem u teretanu, brate, ima me i to, i onda odmah, brate, ono, kao kriminal, droga, naš, kao dobra kola, odmah, droga, si droga, ba, naš, ono, što moraš od droge to da napraviš. A i druga stvar što nekako sam od celog tog, na primjer, imao si, kad si živao takav život, imao si i dušmane i to, i lupam ja kad vozim auto, znaš, stalno gledaš retrovizor detije koje si imao neke situacija sa čekuša, havarija, i iskreno. Imao problema sa čekuša. A imao sam, ba, brda, ba, i onda to mi je danas, to mi je do dan danas, to mi je do dan danas, ba, nekako ostao defekt u glavi da gledam ili neku kad mi ide par semafora, ja sva četiri stanem i tako neke, ali mnogo manje, zato što baš ono, sad sam totalno, kako ti kažem, usmeren sam na šaranje, muziku, naš beba ti je i to, i onda ni gledam stvarno da, gledam da ne budem, ono, to što je bilo, ja sam hteo da prođem te stvari, to mi je bila ono želja, prošao sam to sve, bajo, mnogo sam i sreće imao, brda sam sreće tu imao, iskreno, ja sam ja išao i tu neke stvari smudimo i to, ali trebaš imati sreće, ba, iskreno ti kažem, u dosta stvari. Ono. Znaš šta me zanima? Imaju predrasude kao da si kriminalac i onda mi je sad, ono, do jaja znaju ljudi, ba, i da šaraš i da si tako spaljen po lobanji, ba, i znaš, i ono, praviš muziku i u principu svi te gotivite, znaš, i zakon te gotivi, svi te gotive, jer u principu nisi neko ko je loš, brate. Šta je danas potrebno za... uspjeh, da budeš uspješna osoba. Glava, bajo, da glasi pametan, brate. Ko tebe, Lule, što misliš da je danas potrebno za uspjeh? Pa isto glava, brate, i sreća. A hrabrost, muda? Pa i to, brate. Da, ali trebaju ti hrabrost i muda, da. Sve ti trebaju muda. Realno da, to da. Jel mislite da niste imali... nekako gledam da svak u životu ima onaj, nekako taj moment gdje mora riskirati sve, ili bar jedan dobar dio, da bi uspio.
koliko ste bili dovedeni u tu situaciju da jednostavno razum i hoće jedno, nagon hoće drugo. Uvijek obuci citave, carape, Dragomir Despot. Dizajne, ba. Šta si rekao, Bajiću moj, dobri? Pijan si, Baj, od tog Red Bulla. Pijan sam. Šalim se, kažem, koliko ste imali ti situacija u životu koje su vas vodile ka uspjehu, ali zapravo razum vam želi jedno, a nagon želi drugo? Brate, mnogo ti je mala, mnogo je... Šta smo se utuvili, evo te, daj da pričamo, šta mu, šta je Kenjama? Ne, nego je mala razlika, mala je razlika, Baj, između velikog neuspeha i uspeha, znaš, baš mala. Baš neke sitne stvari mogu da te dovedu, da ti se ljudi smeju, možda realno i za muziku, Bajo, realno. A jedno, vidjeli ste, na primjer... Slušaj, o, zamisli za muziku da smo krenuli da slušamo neke druge ljude, da nisam poslušao svoj mozak i ostalo, izblomirali bi se, realno, brate. Kapiraš? Mala je razlika i mnogo smo imali nekih stvari, Bajo, da je... baš mala razlika da se izblamiraš ili da budeš mnogo ja gazba, iskreno, mala, baš je, vrate. Treba, ono. Ako ste upratili, na primjer, onaj flik Darka Lazića neki dan na TikToku i koliko je zapravo Netflix ljudi... Netflix od Darka Lazića. Pa trenerka od Darka Lazića. Ne, nego onaj nastup gdje je zapravo bio problem s glasom, nešto nije u redu. A, ne znam, to ti je... Onaj, i zapravo dođeš do toga da ti pukne glas i da te ljudi hejtaju u trenutku, ne gledaju ovom hitu. Pa su ga razvukli po TikToku, ubili su ga. Čovjek pevač, brate. Ali, na šta ti je to? To ti je... Ne znam kako ti objasnim, Bajiću, nas boli kurac, realno. Mi nismo pevači, Bajo, mi smo umetnici liričari, Bajo, ko guslari. Epska lirika ili... Jeste, Bajo. I mene boli džoka, da li mi mikrofon dobar ili nije dobar i to kad ja meljem tamo, brate, zajebavam se, boli me džoka. Ali, na primjer, njegov lifestyle života, alkohol, ono, znaš, takav život i ostalo, ti moraš da čuvaš taj glas, Bajo, ti to donosi lovu, razumeš? A on ga nije, znaš, ubije te, Bajo, nisi ti mašina, brate, od krvi si mesa. Znaš kako? Nas boli džoka, da li ćemo se odrati, da će izaći odran, Bajo, tamo i mleti tamo, Bajo, ili ne, koga boli uvo. Pričali smo jučer, onaj, kako se zove, izvan kamera, o tom karakteru. Znači, pljuga. Ne, može! Da, ja. Na stripu. Na nastupu, uvijek je mikrofon ovako ga zabio. I Naler više, ide moj vers, Naler više ne može, a čuš plugu, ne može! Ne, ali pričali smo jučer o tome karakteru, koliko je zapravo bitan. Koga voli džok? Koliko je zapravo taj karakter bitan i ključan u bilo čemu. Ono, eto, pričao si ti, kao ja mogu uzeti jednu večer da ispušim kutiju cigara, ali sutradan mi neće biti potrebna. Znaš, tu je ta razlika što si pričao karaktera. Pa, naravno, ba, ali to ti je čist karakter oko svega što se tiče. Znači, jel smatraš da ga još gradiš ili da ti izgrađam već karakter? Ma, ba, izgrađen je meni karakter, brda, ja sam baš što se tiče psihije, ljudi neke stvari koje su njima nemogući i ostao, ja kažem lagano i to bude tako i onda ono skapiraju. Nismo na fizičkom, Lule. Šta se rasteže? A što je najjače, Bajo, nismo uzeo ponuli ni dezodorans iz Beograda, ni ništa. Imaš samo dezodorans, imaš. Da, ili imaš četkicu za zubi. Da. Nema ništa. Ništa nismo. Ništa, sve smo ostali. Jel fino miriše? Sve. Fikus. A zaklana nije si, ne Bajo? Zaklana nije, kamera iza. A ba ne može tu. O, pjan si, Davide, koji ti je kukuruz, Bajo? Neka dole. Stavi ga tu, komu jebe mater plastično, ajde. Nije plastik, to je fabrički tako plastičan. Fabrički raste, liče, ono, kineski Bajo raste iz plastike odmah Bajo. Madino, bljesak. Reci mi ovako, nismo pričali o tome dijelu, a mislim da je interesantan ljudima i nisi ga spominjao negdje toliko puno. Ko, ja ili Pljuga? Njegov čale. Njegov čale je jako velika legenda. Šalim se. Kako od osobe koja je bila u reprezentaciji, igrala košarku i na neki način, gradila tu karijeru, dođeš do toga da se ubaciš u kriminal. Svi to pitaju. Da. A dobro, zato što je baš... Ali kako, znaš koji je to put i koja je to preokretnica da ti odeš od toga u to? Znam, jeste, Bajo, bio sam ono baš... Ali znaš šta je, evo sad ću ti kažem, Bajo. Ja stvarno, znači ovi momci, Bajo, svi što su sad vrhunski u košarci, da ne izostavim nekoga, ali bukvalno svi, ono, oko mog godišta tu, ono, znamo se i baš smo dobri drugari i sve, brate. Ja sam stvarno bio vrhunski u tome, imao vrhunske predispozicije i ostalo, ali ti ne možeš, Bajo, meni dođe, evo, da ti kažem, najrealniju situaciju, evo ti. Ja treba da idem, brate moj, da potpišem za Los Angeles neku prvu diviziju, da idem tamo kao najmlađi igrač, ono, pred NBA. I dođe Rade Filipović i Ivo Nakić, to su ozbiljna imena, razumeš, u tom delu. Ivo Andrić. E.
Ovaj, to su ozbiljna imena koje drže ono pola NBA i ostalo, ozbiljni ljudi. I brate moj, meni dovede taj čovjek, ono treba da idem u Los Angeles, tamo, prvo, imao sam Los Angeles i Havaje, prvu diviziju, bukvalno da izaberem gdje hoću da idem, i poslali su mi snimke i sve i preko njegove ono preporuke i sve, i ja dobijem, bajo moj, znači ono sve vrhunski prštim, ono na terenu, to rokanje, sve, ja bajo moj dobijem od tog čovjeka, pored Hajata, tamo ona zgrada, samo Ana Ivanović i oni imaju gore na zadnjem spratu stan, ono stan košta boga oca, znači s privatnim obezbeđenjem sve. Čovjek mi da ključ, bajo, od stana, ostavi sina, bajo, iz Amerike, koji je verovatno tad bio prvi put u Srbiji, razumeš, ostavi ga meni na čuvanje, bajo, razumeš? Ja, kapiraš, a da što je najveće? Ono, ja sedim sve, dobar dan, znaš, sve full, razumeš, ono, pričica, i, jer dobro taj kanon, a? Može izgura, može, priča, samo priča. I bajo, naš, ostavi mi čovjek, bajo, koji je ozbiljan, ostavi mi, brate, stan, razumeš, kod Hajata, ono, dolaziš, druže, ja zavesu nisam mogao, dok nisam izvalio da je na dugme, bajo, ne znam kako da odmračim, ono, znaš, koliko staklo, druže, ona cijela soba u staklu. Šta ti je pljuga? Baš ono, ozbiljan gas. I ostavi mi, bajo, sina, ono, kao da bude sa mnom, znaš, da ga ja sprovedem. Liče, ja ga odvedem, ono, u retenziju, tamo, kod ovih duvača, bajo, sa ovim ravama malim, bajo, da bleji, uzme mer šesticu kradenu iz Šapca neku, vozi ga na zadnji, tamo istraumirao dečka, ma, maks, nikad vidio, to nije došlo, ono, naš, ono, naš, ima, naš čovjek ima para, živi neki život, ono, nije to vidio u životu, bajo, znaš, i ono, ja ga vodim vamo tamo, znaš, i te stvari ne idu, brate, jedno s drugim, ne možeš, znaš, a opet ja ne mogu protiv sebe, to je neko moje društvo, neki moj život van tog sporta bio, i ono, dečko se je verovatno brda istraumirao i ostalo, jer nikad to nije vidio, ono, u svom životu neke stvari koje su se dešavale tamo, pa ono bude sranje, pa beži iz kraja ovde, pa ga ja vučem, ideš sa mnom, ideš, znaš, ono, dečko, ono, kao koji kurac ćale, gdje si me ostavio, razumeš, brate? A zamisli, sutra, brate, ako ne ti sam, onda vas dvojica, ono, ostanete prijatelji i napravite još veću karijeru, što ćete sigurno napraviti, i dođeš sutra i napišeš, brate, autobiografsku knjigu, bukvalno, ono. Upa, na šta Balkanac ja se zove. Na šta ja mogu ti napišem? Bil ja mogu napisati knjigu, ja realno? Ti, bajo, vidi, ja samo 7 dana, ono što mi se za 7 dana desilo, fazon, mogu da ti, ono, bukvalno može da stane u pola knjige, okunem ti se, ba, evo, života mi. Kad sam išao preko Tero, neka sranja, razumeš? Pa sam udario neku ribu, bavio na pešačkom, a čeka me, a gore krenulo auto, brate, fazon, ono, ma havarija, brate, baš ono, baš imam baš havarija. Kakav ti je dosije? Dobar je, lep je, ba, fin je. Koliko imaš onih? Ne, ma nisam ja, brate moj, pa ja sebe smatram pametnim onolikom, nisam ja debil, evo te, znaš. Pa mislim, realno, da nisi pametan. Slušaj, ovo, zamisli, bajo, da, znači, pa, kako ti kažem, ja da nisam pametan ne bi bio ovdje, verovatno bi bio ono gdje ne treba, jebik. Ali nema tu do pameti, to ti koliko sreće imaš i koliko, samo što sam ja pametno biro društvo, ljude i tako neke stvari, ograničavao sebe da ne bi došao u situaciju, razumeš, i ostalo kad je trebalo, normalno. Pametno sam gledao na to kao neka vrsta biznisa, nije samo idemo, klepimo lovu ili nešto, razumeš, nego pametno gledaš, raspoređiš kao ide. Jesi li novac od tih... Nije, kocko sam, brate, sve to sam. Ne, ali taj novac od tih krađa i svega toga, jesi li to stavljao u ulaganje da otvori svoj salon? Ne, nema to veze s tim. Znaš ti, ja sam mislio da je to tako. Ne, pa ja sam te pare kocko, mi nabodemo 5-6 tiljada, 10 tiljada, odem u Grand Casino, pa znaju, brate, ljudi tamo, ja sam 2-3 puta... Jesi se navukao previše? Pa jesam, ba, ja sam 2-3 puta stavljao zabrane tamo, imali smo onaj kao VIP status, jeli džabe, sve živo, jer smo klinci bili, ostavljali lovu, odemo i sklempačimo nešto, odem u Grand Casino i sve na rulet, izađem, nemam za parking, ono, ko klošar. Odem, uđem s 10.000 eura, izađem... Pa ti si boji Kristijana Golubovića, brate. Šta? Šta je, ne znam, ne pratim šta je... Šalim se. U principu, ne znam, uđeš u Grand, ali imaš to sve za... Ne možeš da kenjaš, imaš to sve zabeleženo, bajo, tamo. Da. Ti u Grand mora da ostaviš ličnu kartu i sve, znači sve imaš kad si ušao, kad si izašao, sve. Znači, kad staviš zabranu, ne može predsjednik države da te uvede više tamo, razumeš? I uđeš, ne znam, 10.000 evra, prokockaš 10 soma, izađeš, nemaš za parking, ono, ko klošar zadnji, razumiješ? Lule. Ali nikad nisam uzeo pare na kamatu da bi se kockao, eto, to mi je, ono, fazom,
time se ponosim dok su drugi uzimali, ja nikad nisam baš na, baš na njega htio pitat sad. Ali ja... nikad, ja studio kad sam otvorio za tetoviranje, ja studio za tetoviranje kad sam otvorio, kunem ti se, imao sam tad, ostao sam kući sa 1000 evra, evo, sa soma evra, dao sam kaparu za studio 800 da bi ga otvorio, nisam imao ni da ga okrećim. I malo po malo, brate, i ono, nešto sam radio i za džabe, neke ozbiljne slike, to je, ja sam stvarno kvalitetan, brate, ono, umetnik. Da, imaš na Instagramu, sve priložiš. Da, brate, i to je samo krenulo, kad si kvalitetan, samo to kreće. I onda tetoviranje, ovo, ono, brate, vamo, tamo, znaš, i napraviš, brate, ako si pametan i sposoban, normalno ćeš da napraviš, brate, znaš. Lule, ti si imao, i sam si govorio, u tom dijelu kada se bavio Forexom, jako ozbiljan priliv novca. Kada imaš ozbiljan priliv novca, pretpostavljam sve one stvari koje u trenutcima nisi mogao bezbjediš, ali 90% ljudi udari im se o glavu i krenu nekim lošim načinom. Jesi li ti imao iskustva sa kockom da te je dovela do tog stadija? Ne, ja nikad nisam, ja ne znam kako rulet izgleda aparati, to nikad da, nisam bio, niti me nešto privlači, niti otkud znam, nikad drogu nisam probao u životu, ja sam duvao s 15 godina, dva puta u životu probao i nije mi to ono, nešto mi, nisam ja za to. Nije to dobra roba, bajću moj. Da uzem ovo i baj konzervu, baj ovo. A šta si ispio ovo s tojim brkovima? Nisam pio ovo brsaca. Pričaj. Ne znam šta ste krenuti pričati. Drogu baju, da cimo drogu. A, šmrčem, ne šmrčem. Šaj se, nikad to nisam probao, brate, to su moje patike, stavi njih. Prljave su, pičku materne. To si inoči spolivalo, brate. Zoveš u kasne sate? Tražiš opi, jate? Ne može! Joj! Biće, dezinfikovao sam ti baj ovu pertlicu, baj samo da ga... Ništa, ja sam, brate, na što sam trošio pare, tu su bile neke, brate, ribe i kola. I to je i restorani, restorani. I to što sam kupovao, otvarao restorane, ko budala... Jesi imao profite kakvog od tih restorana, majke? Pa od jednog sam imao. Od jednog Nargila bara kog sam uzao. Uzao sam, na Vračaru je bio Lumijer, se zvao, njega sam imao profit, ali sam i to lako, brate, prodao. Ali to ti je profit, nije ti to profit, sad možda živiš, to ti šta... 500-600 evra, mislim okej, okay, ali kurac, treba mogu se cimaš. I brate, i to sam dao, posle sam, brate, otvorio ovaj restoran u centru, Guci Njam, kurčina pomfrita bilo, friteza i to. Njemu sve to ide u ente, bravo. Tako da... Šta ide u ente? Pa njemu, ne oslušao se, znaš. Liceri, ba. Pa jok, ne čuje. Ide mi, brate, ide gasčina, znaš. Seraš me govnima, baje. A ne, popušim ti ceo. I sad kad pričaš... Ba šta pitaš koji kuk? Ajde, hoćeš, ajde bola! Alo, slušaj, pusti ovog baje bojaža s AliExpressa da priča, ajde baje. Šta pitaš, šta kineski sam? Kineski bojaž, baje. Poroka, sad Daču pita ga, Elić. Kineski bojaž. Zovi Daču i pita, Elić. Pusti Daču, bre, slušaj, nisam imao poroke, eto ne, meni samo kurve bile u glavi i trošio sam na kurve i otvarao im restorane. Jel ti prvi seks bio sa kurvom? Ne, a nije prvi seks, ja sam... Jesi platio nekad kurvu, ba? Jesi li? Ne, ne. Pa jesi platio, ali kaži. A rec, kaži. Nisam u životu platio kurvu, to je za mene poniženje. Nije poniženje, kurvu. Ali... Kako nije poniženje? Meni jeste. Ti pa plaćaš nekome da imaš odnos. Kažem, ja sam živeo 3 godine gore s kurvama, ba u Švajcarskoj. Brate moj. Aj prvo počnem priču, kako si došao do... Čekaj, završim pivu i priču, da li jebo kurve. Nisam, ali sam im kupovao ogrlice i ta sranja, to sam... Ozbiljne pare tu. Da, ma, buja sam retar. A zato sad neće Mariji jaknu da kupi. Sam Mariji neću uzeti, vidi čarape, neću da kupi. Moraš da kupiš jaknu, bajo, ono, nije mi devojka, Marija, nema veze, bajo, ono, to ti je podrška maksimalna, moraš da kupiš jaknu. Ja sam kupio Neveni jaknu. Pa, je Nevena ti supruga, upoređuješ svoju suprugu sa meni. Jebi ga liče, Nevena ima 300 miliona jakni, ne znam koji kurac će jakne, ono. Marija kupuje patike od 8 glava. Pa ne nosi ih, drži ih. Ali, znaš, ono, to je žensko, liče mi, ono, kupiš kola, ona kupi jaknu. Brate, ma, nije mi devojka. Jesi vam, jel ti zahtjevna žena? Jel ti, u smislu, nije, materijalna? Super mi je, ba, ne, na, ba, super mi, super mi je, brate. Može, pa. Daj, što ne reći. Daj, skidaj, daj, skidaj, moja, vadi kurčinu. Tresu se po narkoman, brate. Ove. A ko ne bude imala milivu pregleda, neće ništa imati. A nije mi zahtjevno, Nena, super mi je Nena, majo, majke mi. Baš je, baš mi je i drugarčina i žena i sve, zato s njom imam sve. Da. Daj neku pikslu, što tresem, brate. Tresio bradavice, majo, ove ringlice, liče. Zapali je, ringlice. Zaprati ringlice, majo. Ovaj, nije, do jaja, brate moj, full čina, brate, iskreno, baš se ne, šta radiš, ASMR, brate, da čuje ljudi.
ASMR TikTok. Ovaj, baja nije da... Nije mi zahtjevna žena, ba, dobro je, ono, svako žensko želi stvari, to šta ću da je kupim kad ona voli stvari i ostalo, normalno ću da je kupim stvari, vamo tamo, zaslužila je, jebote, ono, žena mi je deteta, zadovoljna sam njome, ba, i to je to, ono, brate, šta, normalno. Jel ona ima nekako čudan stav prema tebi? Ona je bila sa mnom, bajiću moj, i kad sam imao, i kad nisam imao, i kad je bilo teško, i kad nije bilo teško, znači, znaš, ono, uvek je bila, baja, sa mnom, znaš, tako da... Ona nije kao ova njegova što ode u Pariz, druže, i više nema ni za piletinu. Nema za piletinu da nadomesti u restoranu i ona ga ostavi. Znaš, ona je bila sa mnom i kad sam ono... Kad sam imao piletinu. Kad sam bio u problemu i kad nisam bio u problemu, znači uvijek ne, Nena je, Nena je, stvarno. Znaš, kada... To je jedna ženska osoba koja gledam kao svog... Znači, imao sam majke, jedan problem ozbiljan, ono... Vode ima, vode. Ne treba, hvala. Treba. Nena je stvarno, ja nju obožavam, majke. Baš onako idu zajedno i savršeni su i stvarno... Ali razumije li ona tebe to osjeći? Meni njegova keva do jaja. Do jaja keva njegova, jel? Šajc. Ona je drugarčina, keva mu je drugarčina. Razumije li ona tebe sve to što radiš? Jel imaš problema s ljubomorom, patetisanjem i tim stvarima? Normalno, ba je on, kako nema, brate. Zato što je ona mene upoznala tad, ono mnogo ludog, brate, i svašta sam radio i... ono, svašta je Nevena, brate, prošla sa mnom, stvarno, ono, brate, skidem joj kapu, ono, iskreno, baš svašta je prošla, od problema do... Vi se stvarno znači volite? Pa da, baš od problema, ono, imao sam neke, bilo je sa mnom i u nekim, brate, sa čekušama i nekim sranjima, ono... Ona ga sačekla, znaš kada... Ne, baš je bilo, ono, ozbiljnih problema... Znaš kada ide, znaš kada ono vidiš, da. Brate, nešto što ide zajedno? Ne, upa, baš je... Tekila i limun, brate, to ide zajedno, da. Tako oni... Ljuga i biznis, kao naš. Biznis i cigaretica. Ne, baš je ono, iskreno, prvenstveno najbolji drugar. Pa, reče malo prije da nemaš poroka. Proroka? Pa nije ovo porok, bro, cigara. Šta? Kako nije porok? Kad ti firmetina legalizuje kanabis ovdje, pa dođi ovdje, bajo, krenu ovdje da moraš legalizovati. Pa onda zoveš, bajo, Seksija, Bandru, bajo, Armanija, pravite Bibu, podcast. Bajo, i pravite podcast u četvora, razumiješ, sa legalnim buksnama. Ne, ali če? Pa njima je to opet dobar dan. Brate, to je, moraš jebi ga, mora nešto da imam sa. Da, pa je pušić i ajkos, onaj. A to pa to ne znam. Čekamo legalizaciju, bajo, da crni cerak nastupa ovdje, bajo. Pa to će biti... Pa, ne znam, taj ajkos to, brate, jer sam se skoro uselio u Novu Gajbu, pa neću tamo da prljam zidove, iskreno. Pa sam zato krenuo ajkos. Pa majke prljaš kući, jel? A to što smrdi na govna, to ništa, bajo, ono upališ kao da se neko usro. Kunim ti se, znači, pakao. Moraš bajo da najaviš da ćeš zapališ ajkos da ne misli neko da si se usrao. Znaš, bajo, to ti je to, brate. Kunim ti se kad mi zapali u kolima, meni neprijatno, rekao, nisam se ja usrao u pičku materiju, neko da mi se žena nije usrala, ne sere u gaće. Pušti on jučer u kjubu, ajkos, brate, ljudi se okreću oko ona, šta nam svijetu. To ti kažem. A na što je najveće, Nevena zapali, bajo, i rekao da se usrala, krv je jebem, bajo, ali znam da ne sere u gaće, baš ono, dobar je, ono, steže Rčić, taj neće sigurno u gaće. Imali ste ozbiljan protok novca, imate i dalje. Koji zanima... ozbiljan protok ozbiljan... novca? Koji, bajo? Znači, misli će ljudi da je stvarno tako. Ma ne, koji? Znaš, u smislu, ja pa vidi, živiš bolje nego prosječan narod. Živim bolje nego prosječan, ali to ti je samo koliko se snađeš, brate. Okej, hoću da... Ali nemam ja, brate, nešto mnogo brda para, iskreno ti kažem. Pa nisam ja ni rekao. Znači, nemaš koliko ćeš imati. Ja mnogo brutalno živim, bar. Znaš, ja znam da živim, bar. Bi li sad znao živit bez eura? U dinarima, možda. Ne, u smislu kao ono, okej, sad imaš napravio super bi, sve, bi, napolje, bili znao živjeti bez para. Ne, boj, izašao bi napolje, napravio bi kao što sam i napravio. Ja sam ono bio u fazonu, ako, ili ću napraviti, ili me ne interesuje, mogu da izginem i da idem u zatvor, ne zanima koji će mi kurat ono život tako, brate, ako ne napraviš i ako ne živim kako treba da živim, bajo, kao u filmu, razumeš? Da. Znači, to je mi je bila želja. Ali sad mi je već drugačija situacija, ono, već imaš bebu, ženu, razmišljaš o... Znaš kako, ono, zamisli kad ti ja pričam liče ono o, kao sad, o bebi i to, pa znači to je, znaš dokle je to, koliko je to stvarno tako, brate, zato što sam ja katastrofalan lik. Jel te ono. Mogu ljudi, kada ovako te vide, a ne znaju za tvoj neki privatni život, da te zamisle kod oca? Razmišljaš, ne bi nikad sebi oprostio, bajo, da,
da ne budem tu uz, brate, dete ili nešto, ba, kapiraš, ono, mnogo je loše, brate. Ja sam trebao da idem, u Alanju, u studio, dali su mi ono fazom 5000 evra fiksno i 30% od da, 5000 evra fiksno i 30% od svakog tetoviranja plus. Trebao sam da idem da tetoviram i ostalo u ozbiljan studio Kleopatra Inc. I brate, nisam otišao zato što sam poslušao Ćaleta, eto, zato što je ono iskusniji. Kaže mi, nije mi krivo, ne bi nikad to uradio, ono, ni za kakve pare, da su mi davili milion, ne bi otišao, jer mi je, sad kapiram to, on, kad mi je rekao kao u fazonu, ne može ti nikad vratiti vreme kad, da gledaš dete kad odrasta, ne može ništa da ti zameni, nego da gledaš dete tako kad ti odrasta. I brate, lupam ja bebu, ne vidim, ono, dva dana ne vidim, ja Nevena, ono, idemo, nešto cimamo, šta već. Brate, kao da je nisam vidio dve godine, znaš. I ne bi sebi nikad oprostio zarad bilo kakvih para, to ne može pare da ti nikad nadoknade, da ti gledaš kako ti dete raste, brate, znaš. I jebo, makar bio ono najsiromašniji, nemo, ali opet bi se snašao, nisam mental, ono, sam, znaš, ono, snađeš se, jebo, te napraviš. To me, zanimalo me, ono... A ne bi pravio ništa na svoju štetu, ba, da ne mogu da vidim to dete, jebo, te, razumeš? Da, razumijem te. Ne razumeš, ba. Što se tiče putovanja, kakvi ste? Jel putujete, volite li putovati, jel volite egzotične destinacije? Putujem, jesi putovao kad si imao taj dio sa Forexom, ono, i plus radi lifestyle-a i promocije, a i radi sebe? Pa da iskoriš i ugodno skorisni? Nisam. Pa ne da ti posao. Pa dobro, kako, brate, Forex ako radiš online, ono... Pa otputovao sam možda 2-3 puta to, kao na 10-15 dana, ali znaš šta, ja sam... Pa nisam putovao tako. Ja sam dobro igrao. Volio sam da trošim to, znaš, bilo mi lepše potrošim lupom dva soma na splavu nego da odem da otputujem. Sad bi naravno otputovao za ta dva soma. Ti, Despiću, kakav si putovanje? Ja volim baje da putujem, ali kad bi imala neka teleport mašina, ono, ja bi putovao non stop. Mene smara samo baje da se klackam, ono, da se, ne mogu da, baje, ja nisam imao ličnu kartu 7 godina, ono, ni vozačku, zato što ne mogu da sačekam u redu 3 čovjeka. Takav sam nik, preći odam pare da neko to ode da završi, a to ne može ti završi niko sem tebe, i onda to nisam nimao. I tako da, jedva sam, evo, iskreno, sad smo bili u Turskoj, sad na moru, kad je izašao Balkanac, i to zato što fazon Nevena je bila toliko, brate, da idemo na mora, da idemo, a meni se tako ne ide, meni se ono sedi stvara, cima se, pravi, razumeš, meni je to gubljenje vremena da ja idem da putujem, da... Opet dobiti. Ne, gubljenje mi vremena, ba, ja drhtim, brate, ja kad sam tako, ja drhtim zato što nisam kući da ne mogu da napravim nešto, da stvorim i ostalo, razumeš, i, ali opet, to je ono što ti kažem, žensko je, ba, treba da ju priuštiš, znaš, šta će ako ne da otputuje, da kupi stvari i to, i onda, eto, zarad nje, ono, uzeli smo, išli smo, ono, lepo smo se proveli, all inclusive sve, brate, ono, drkanje, i bilo je super, stvarno, i to, samo što sam jako na iglama, ono, znaš, razmišljam o stvarima u Beogradu, ba, i to, ne drži mene to, razumeš, ali bilo me je full, samo kad bi mogu da imam teleport mašinu, da ne čekam po aerodromu i ostala sranja, i da se ne klackam i tako dalje, to bi to bi stalno. A šta bi voljeli posjetiti, ono, da vam je baš želja da odete? Meni iskreno... Japan, brate. Japan. Ajde, doćemo, a reci mi ti... Meni iskreno, i to sam baš skoro pričao sa drugom. Kao ralja kod Ava. A reci, Dubaj, što ne što? Ne. Doboj. Kiseljak, bajo. Ne, iskreno, pričao sam sad skoro s drugarom i to smo gledali, brate, karte da uzmemo, ali ne možeš bez 10 soma, brate, da odeš tamo. Gdje? 10 dana, brate, u New York smo teli da moraš vidimo. Moraš vizu isto izvaditi. Uf, ja to bajo. A vidi, samo želim da vidim te američke zdravlje, to kao u filmovima. Želi da ga opleve ovi crnci, druže, u ljabera. U gangster, real shit da bude. A brate, iskreno to, a ovo ostalo sam sve iskreno i posjetio, što sam to, mene ne loži te Dubaj i ta Forex i kripto banda, kao ja sam u Dubaju, boli me kurac, druže, za Dubaj sve pesak i metal, to Zanzibar, da mi neki crnja, neka kar, ja bi volao ne, da vidim ja ne, Dubaj, ne bi, zato što je toko meni krinđara, krinđara, ispuran je sad posto Dubaj, realno. Znaš gde, na primjer, a i ono, čim odiš u Dubaj, srali su ti usta, ba je već i ja govna, na primjer, želeo bi na Seychelles da odem, ali neka drugarica bila tamo, odšla sama 7 dana, pa se 2 dana se vratila, kaže, ništa, nemaš televizor, imaš samo šuma i kao bazen. A dobro, to je sad... To jeste level, da odmoriš, da. Šta ja da radim tamo, ja sam oko... Pa da odmoriš. Pa kud, ne mogu, ja odmorim, ono, evo, jutro sam uspao, odmaro sat vremena i dovoljno mi za 10 dana. Ali bi želeo da odem to, brate, u New York, da idem, da samo da vidim, da imam sliku za Instagram.
A u Las Vegas bolje, Las pa Vegas. Meni to sve. A reci mi šta je fora s Tokijom? Zašto ljudi toliko danas gotive Tokio? Baš prošli koji ljudi, ne znam koji ljudi. Od Bake Prasta, pa ne znam, dobra je pesma u produkcije. Džale Bubava je. Ustali su i to. Ovaj, šta sam teo ti kažem, pa ne znam, zato što je bio Tokio brda napredan, brat, napredna je zemlja, Japan ko Japan je brda najnaprednija zemlja po meni, i Kina isto. A Bangkok? Išao bi, ne bi, baš šta su to, pa dobro to, ali... to je realno gaz, ješ u Bangkok, ono, ja bi se, ja kad bi... Hi, I'm Ladyboy! I'm Ladyboy! Vladane! Vladane! Jesu, Jennifer, kako se zoveš? Vladan! Ojeben ti, le! Vladan, dadan, baj, ovdje jeste vruće, liče. Pa skini se, bolaj, ti! Iskreno, ovo sam majicu izabrao, mnogo je dobro. Pa skini se, bolaj! Išao bi, i tamo bi se drugirao u Bangkoku. Iskreno, ne di Bože da imam u Bangkoku, tamo bi probao sve vrste droga. E, sere, bre, ovaj... Ne, iskreno, ovaj brkati lik, baj, brda. To ti je centar sveta, liče, brda se, vi ovu lokvu, liče, lokvanj, baj, ovde žabe već kreću, baj, na ovaj pazuh, brate. Znači, zagrijali ste ga i ne jebete Putina što kaže da štedimo struju, brate. Ko mu jebe, mate? Tako da, brate, ja bih iskreno New York samo da vidim to kako izgleda ta sranje to. Ti reče ne ideš u teretanu, brate, onaj prsa su ostala tu. Nisam išao, ovo ti je samo igla i steroidi, to ništa. A, jesi kako ništa, jesi koristio steroidi. Ja sam, oko toga se kompleksiram brda, to kad vidim ja se naježim, kad mi neko kaže, nisam nikad bavio, ne znam, možda bi s 50-60 godina, ono kad sam, kad nemam snage možda ili nešto, ali baš, pa vidiš bradavice, liče, nema ginekomanastije, ba, razumeš, ba. Znači samo demka, vidiš moju kožu. Dođi, dođi da pipaš, dođi da pipaš. Znaš koliko ja ne idem u tertanu, ja kad idem u tertanu baš sam sila. A gledaj, sad sam ko baba, ba, ali vidiš, nema, jer vi kakav mi koža, ko mleko, ba, možda mi ono, možeš belo s kože, šta se. Dođem u pipu, ovaj, ne, nego, vidiš, moraš da vidiš. Neću boj, Davide, slušaj, ajde da pipneš, samo da vidiš ali pravo, ajde, ajde. Slušaj, ba, od steroida, gledaj, od steroida, čekaj, brkama, sve ti jebem krvavo, čekaj, čekaj, neka popiša, neka, ba, čekaj, krvi, gde ti je rakija tvoja? Dođi, samo da pitneš. Ne, ne, slušaj, ćeš liče ovo. Ne, dođi, samo da pitneš, samo da pitneš. Gledaj ovo. Šta je to sve priroda? To ti je ta, nema glukosu i naža. Dođi, samo pisaj. Aj, brkete, ste seju na mesto, bajo. Ko kjera mora da te štelujem, bajo. Sjeti, bora, sjeti, sjeti. Evo ga ovaj pijeni David, bajo. Sjeti. David Beckham. Slušaj ovo, bajo. Ne to, od steroida, baj, imaš one akne, imaš brda ti dlake rastu, imaš one ginekomastije i ona sranja i ostalo. Ne bi, druga stvar, baj, ne bi iz razloga nikad to radio, iz razloga zato što šteti bubrezima, srcu, svemu, a i treća stvar, što kad ne uzimaš ono, baš opadneš ko. Da mi vode miru. Ja sam ti na fabrička podešavanja. Ja sam ti fabrički ovako, evo sad ja godinu dana ne idem u teretanu, ja sam fabrički ovako zato što... Što se steroidiraš? Ne, nego zato što nema hemije. Da ima hemije u meni, ja bi bio na hemiji veliki, bez hemije bi bio pljuga, ba, razumeš? Znači, to ti je to. Što meni? Sad kad se skinuo već, gdje najviše po tijelu boli tatovaža? Red Bull, ba, hoće da da dva soma, ba, Red Bull za ovu reklamu. Red Bull, daje ti brađe... Vidi tamo bljesak, bave da prebaci na račun, 2-3 soma, šta je to, bave za 5 dana goriva liče, šta? Šta kažeš, bave, Davide? Kažem, gdje je najviše na tijelu boli tetovažan? A? Gdje je najviše na tijelu boli tetovažan? Ja mislim najviše svi kažu rebra ovdje. Pa, bajću, boli ovdje, brate, boli, uff, ovo liče boli jebe kevu, bave. Ovo pozadi vrati to, Davide, pričam tebi, sine, bave. Ne, slušam ja slušam, nemoj se kirati. Boli, bajo, vrati glava, ovo, najviše me ovo bolo, iskreno, ovo me najviše bolo. Ovo šuri, ovo mora baš boš bolestan. Koliko je trajala ta tetovaža? Trajala je prvo 7 sati, pa još 2-3 sata. Baš je, ono, okreću ti se oči, bajo, beo nječe. A čudi me da ti nemaš onu suzu ovdje ispod oka. Ja? Ja. Bajo. A nisam ja fake pričica, liče, šta ti je, bajo? Ja. A samo mi reci, bajo, da li se nežiš na te likove koji dođu, ono, dođe s takvom pričom, ono, a ništa, ono, kapiraš? Iskreno, pazi, sad kad smo Pile moje. Pile moje malo. Šta je ovo, zašto služi ovo? Vodka, brate. Vodka, probaj, poli se s njom, šta ti?
Pa voda, baja. Reci Davide, reci Davide. Davide Beckham, ne? Vozi emisiju, vozi dalje. Jer ima memory ovaj Canon, baja. Ima Canon, memory, pripremili smo za... Rokaj ga. I kad kaže neko da Davkast nije najjači podcast, onaj, šta sam ti mislio reći, što se tiče ti suza, ljudi to tetoviraju ovako, znaš, da, sam. Šta misliš o tome? Mislim, baja, da je to... To može... preseravanje, zato? Jeste, liče, znaš ko to može da tetovira, baja? Može Blood, Crips, Amerika, ljudi koji ubijaju, koji rade gudru jako, razumeš i to ostalo. Ovo naše, baja, ovo... Što, to, kvazi kriminalci, ja. Daj, baja, znaš, ono... Ne, otko znam, brate moj. Ne znam, mislim, aj, ko sam ja, baja, da kažem to. Svako vidi sebe... Svako vidi se, jebi ga, ta suza nekome znači da si ubio, nekome znači žaljenje za nekim, kome znači žaljenje, on je istetovira kao pa žali za nekim i to, ali u principu to ti sve do imidža nekog i ostalo. Ako mene pitaš, brate, čak i meni to i do jaja, ba, iskreno. Pošto jest, ne uradiš, Bože, te briga face, šta znači, ako ne, može on nosi fake Rolex, može i ti fake suzu. Ne, nije, pa svako im ima drugačije značenje, ba, u principu nek radi, svako radi šta ga radi, ba, iskreno ti kažem. A meni face tattoo, taj je do jaja, full, brate, ono, Vuk, meni Vuk do jaja, ba, što ima i šarano sve. Ne znam da li ima suzu Vuk, nema. Ima. Ima V, ima, nema, su... ima Verona. Ja, V nije ima su... Verona, baje, pa Vuk je prava pričica, baje će moj. Verona Inc, baje, roka, roka firmu. Ne, ali do jaja mu stoji, na primjer, to, stoji mu brutalno, iskreno, baš mu brutalno stoji. Ne znam, ja sam razmišljao o tome, hteo sam ja da uradim, ovdje Vuk, hteo sam da uradim, brate, ovako. Maca diskrecija. Ne, hteo sam da uradim ovako nešto, fazom preko face da mi ide i to. Ali baš mislim da je ono baš hardcore. Da, jeste. Jeste, ba. I ovo sam mislio da je hardcore preko lobanja što mi je pozadi, ali kunem ti se, znači, kako sam uradio, nikad u životu ne bi skinuo ono, ba, to sam ja, brate. Nikad ne bi skinuo toko isto ko što ja. Bi on sad nekako realno bio drugačiji da nema brkovi, nekako ga to obilježava, znaš. Ono. Ne, do jaja. Da, ja sam prvo, pa sjećaš šta sam ja, sam u Kenju za to. On kući, je on je od kući ja počeo da brkove pušta. Prvi ja mjesec, jel nešto? Ma tako. Ja sam mu rekao, daj bre debilu, obri, to jesi lud, kao gdje ćeš, druže, sad kad bi obri, ja bi ga pretukao, kunem ti se, ba, kad bi obri. Baš, znaš koliko imam poštovanja, brate? Ne, do jaja, ba, to mi je full, ja nisam kapirao taj njegov gas, ali ne bi ga sad zamenio, ono, nikad, i realno. Vide ljudi, mislim, to, i dosta sam ja što je najče čitao brkovima i to, i krenuo sam baš da se, ono, idem, da, u svet, idem na... Da stavlja steroide na brkove, ba. Trebalo je da idem na republičko takmičenje iz brkova u Bratve, u Tršiću u Srbiji, 2022. prvi put to takmičenje krenulo. Da. I to su neki, znaš, kakvi mali brčići, sramota, ja bi im jebo kevu tamo, što i hoću 2023. u Tršiću, Bratve. Znaš, kako će brkove pusti, veruj mi, baja, kad budemo došli, kad budeš ti još jača firma, a mi ne jenčem vijenama, a mislim već smo najjača firma, ali što se tiče muzike, ono kad stavim budemo dobro. još bolji i još jači i sve to kad bude još bilo, ne, već kako još jače kad bude bilo, naš. Ima pljuga ovdje da ti dođe ovako. Ja sada, brate, sada mi ovaj na prvi desni ide do oka, brate, bez problema, a kad ih ja razvijem u špic da ide to, ide ono, pozadi me gledaš. Jesi mjerio? A, nisam bre, pa šta, s kim da se upoređujem, ja što bi merio, imam brkove ovolike, boli me kure, ne može niko da se poredi, samo niko nema ovolike brkove. A i kogoda ima brkove koji idu ka gore, to su neki mali i oni ove dlačice ovde brive da im ne upada u usta. I ne gledaju se, znači, ljudi neozbiljno zbog toga, evo. Gledaju me ozbiljno, brate. Ozbiljno. Majke mi, gde god se pojavim, svi kao, a brko, a kao, jer brkovi, što je najče, kao psihologija. A ne, mora da se cimaš oko njih, iskreno, pa, ja i fe, jutro sam ih trenirao, brate, budim se. Ti u klubu ga, mi, ljudi, ko su ti? Pa jebi ga, brate, hoće bude, znaš, desi se da mi ovaj ide pravo, ovaj ka gore, i onda me tu iznervira ko Nike logo, brate, i onda uzmem i ispravljam, razumeš? Ko Nike logo. A brate, a brkovi to kao nešto, da, znaš, vidi se da sam posvećen nečime. Used to do it, bajo. E, ali sam rekao, na primjer, kada bi možda bi obrio brkove za nekad, koliko para, za 100 soma evra, za neko sponzorstvo, reklamicu, bez problema. Ali ne bi ti, znaš, nekako to obilježava kao lula pljubica. Nema veze, za 100 soma porašće, bajo. Opet da pustim brkove za godinu dana i opet će mi veliki biti. Tako, i kupi Maserati od mene i glavo zemo. E, kad smo kod ti brkova, ono, obilježavaju te i kažeš, gledaju te ljudi ozbiljno. A gledaju li te žene neozbiljno zbog visine?
Ma mogu mi popušati kurša. Nije pa, ne, šta, nisam ja, ti sad pričaš kao da sam 1.30 m. Pa dobro, ajde ustani. A ne, nego, znaš što je fora, baje, što svi misle, ja ne znam. Ali svi mislimo da si ti visok, ja sam mislio da si ti, brate, ovako uzim. Da, baje, a znaš, nisi jedno kad sam došao jučer. Znaš koliko ljudi kažu u fazonu, kunem ti se brda ljudi koji smo upoznali ili sarađivali kao u fazonu, jebote, za pljugu, kao ja sam mislio kao da si ti, ja ne znam što to ljudi. Ja čak mislio da je Despić manji, brate, a da si ti više. Ali nemaš, ja nijednu sliku, brate, Vladica je za glavu i po više mene. Znaš koliko je Vladica, druže? Vladica, druže, slušaj, slušaj situaciju, ba. Mi, brate, idemo, snimamo, brate, Tuckavac u Beograd na vodi. Dolazim ja sa Bentleyem, brate, s Nenom, izlazimo mi ispred, a treba pljuga da siđe. Izlazimo ja i Nena iz kola, kaže meni Nevena, kaže Dragomire, eno ga Vladica, brate. Kažem, kako je Vladica? Kaže, Vladica. Tatica. Da, ba, joj ovako rekao, ma daj bre, ne, a ona je luda, ba, ona sve zna, znaš kakav je Nevena, kao inspektor, sve zna, ba, mnogo ono. Eno ga Vladica, ja kažem, kako ti možda vidiš to? Kaže, ma Vladica. Kaže, da li je moguće da ga je pljuga zvao za spot? A spot treba da nam bude ludilo, znaš, ne sprdnja. Rekao, ma nije bre, nije. Krećeo mi ka pljugi, kreće on ka pljugi. Kaže, jeste Vladica, pljuga ga je zvao za spot. Ja kažem, jebaću mu mamu brkatu, u pičku. I dolazimo i sva, znači, možda veraš koja je slučajnost da je lik bio ulaz pored, izašao iz ulaza i izlazi pljuga. Ja prilazi on, a pljuga koji ga gleda u šoku kao, hee, otko ti? Znaš kao ne, ja sam ga zvao, bre, ja sam njega zvao da dođe, on je bio šetao se knezom, on iz Kikinde, dečko. A ne, a znaš kako je to izgledalo, ono, pljuga je bio u šoku, ja kao u šoku, kao kuće kurac Vladica, baje, nećemo pegamo Vladicu pred kamerama, kao slavec. E, pljuga, aj sad malo tu da premotamo na što se kaže ozbiljnu priču, jer da uvedem ljude koji ne znaju onaj ko je Vladica, znači, afera je nastala između Vladice i onaj pljuge. Čekaj bre, pljuge. Prvo da ti objasni, nema nikakve afere. A pa ne, ali ti si s njim vidio TikTok gdje se vi ovako... Ma vidi, znaš kako je to bilo, ja sam ga našao na TikToku, vidim da je peder. Nije peder, nego gej, znači vređaš me, šans. I brate, ja uzmem i snimim. Ne, nego čisto bude ono kao kulturna pričica. Ma ne, baš, daj beš, stavim. Dobro, pa ti je dao klauta, tako vidim da. Vidim on kao nešto snima i ja snimim klip na njega i kažem Vladic, ja krenem ga sprdam, brate, jer znaš do ja glumim pedera i svi se prže. Do ja sam peder, kao. A imaš ti neke buđenje za pedera, a? Pa, okay, znaš kako. Ne, bre, ste lud, bre, ja volim pičku više nego leba da jedem, iskreno. I to sekretaru, onu bajo, znači da ostane po brkovima, ono ostane, brate, pljuga ono... izlazi jedno jutro i ja kao, dobar jogurt, bajo, ono sekret čina, ono, liče blej na brkovima. Stvrnulo mi se, miriše mi tu ispod nosa. Na ribu, bajo. Jo, gledat će mi, aj. Ko će gledat, daj, zovi je ovam. Samo sekretuše nek zovu pljugu, bajo, bez vagina. Ja, što je bilo sa Vladicom, znači on je gej. I krenuli tu preko TikToka da se sprdamo, ja, on je video da ja nisam gej, ja video da je on gej, mi tu kao, ja sam gej, to je nasto hit. I šta se dešava? Da, nije ga prozivao, nego se... Nisam ga evo prozivao. Ma da, zajebava. Mislim, vidi se da je zajebancija, nije ga vređao nisam ništa. Nisam ga vređao, ja sam to samo sprdao. I on je prihvatio tu sprnju i mi smo tu krenuo pravimo havariju. Svi ljudi, znaš kad njemu prilaze ljude, slikaju s njima, Vladica, ono. I brate, ja vidim, slikaju mi ljudi, evo ti ga Vladica u knezu. I ja mu se javim, rekao, si tu u Beogradu? Kaže da je, rekao, majmune, što nisi zvao da se slikamo? Kao da se pojebemo. Kad bi izbacili sliku, brate, Vladica, ja to bi bio haos. I on dođe, mi se slikali, izbacim ja tu noć u 11 uveče, 30.000 lajkova, bilo je 12.000 lajkova za fazom 10 minuta. Znači, havare, i tu je ono pređene igrice i završena tačka s Vladicom, zato ja ne snimam ništa posle, znaš, nema šta, gotova je priča, ono, bukvalno smo došli do da se upoznamo, da ne bude sada preplavim ljude kao znači, lajce, znaš šta razumeš? Je, sljedeći korak je ono kao pamprčenje, razumeš, ne da, ide dalje. Da, ne mogu da se jebem iskreno s tim, što me to ne privlači. Nešto mi mnogo boli, kao proba. Tako da, brate, to što se tiče Sladice je bilo najjače priča. Pa evo sad u hotelu nešto ne. Da, pa sad u hotelu. Prilazi liko 30 godina, si ti ona i pljugica Vladica s TikToka, mato. Ne, kaže ovako, pljugica Vladica. A si mi povezuješ sa njim, ali dobro jer nikad nije realno bio taj gaz da dođe neki straight i da glumi. Ja, što je najjače, znaš koliko ljudi misli da je to realna priča. Pa da, života da. Mi. Jer je on nekako... pedera. Ne, pokazivo je neozbiljnost. Kao ima malo šire bradavice, baja može da doji moju bebu, baja. Pokazivo je neozbiljnost, u tom trenutku vi snimate ispred Porschea video, premotavate se, onda on na to odgovara, znaš, šta tražiš?
Da. Da uštukem pljucu bajo, a rekao ispoštujuću ti emisiju da ne obrišemo nešto. Rekao da mi daš nešto, ajde da pljucu bajo. Te, evo ti, evo, taj nećeš. Bala neka, evo, dođi. Kakve pile moje baj, daj. Dođi. Pile moje ovih dana, šta radiš, a? Tako, onaj, ali ljudi nisu shvatili to, ljudi nisu shvatili to ozbiljno. Ma shvatili su, onaj ko nije shvatio je rekao. Ne, ne, u smislu nisu shvatili ozbiljno da se vi zezate, znaš. Ma zezam, kako ne možeš se zezati, druže, stavim klip kako sam imao trojku s dve pičke, stavljam samo pičke. Nema veze, možda budeš evropskih shvatanja, ba još tako. Nisam. A kako je zapravo vaše mišljenje o gej populaciji? Ma ne, nek samo nek su sreći, nek šire ljubav, ne radi šta. Znači nemaš protiv ništa toga. Da ih je što više da ove ribe ostave nama. Znaš šta je samo protiv? Znaš šta je samo protiv? Imam protiv da neko bilo šta liče propagira. Eto, to je to, ništa, a što se tiče toga... Šta znači to, moraš me objasniti? Pa propagiraš, brate, ono, mislim, ono, da ideš da, kao, ja sam peder, nemoj, ba, to ono, brate, budi gej, stvarno, ja znam, brate, i dosta, ja i Nevena, brate, znamo dosta ljudi iz tog nekog gej lobija i ovo i ono, stvarno nemam ništa protiv toga, brate, mislim, svako je čovjek za sebe, svako ima nešto što voli ili ne voli, i to ti je to, brate, ali ne treba da ideš sad ti da propagiraš da se neko pamprči u ljabera i ostalo. Ja ne propagiram tebi ništa, ne pričam, razumeš šta ti kažem, ja ne idem ulicom i pričam, a, idite, ne znam, pite, snimajte muziku, drogirajte se, ne znam, vozite kola, lupajte kola, koga boli kura, druže, živiš svoj život, živi ti svoj život, što moraš, brate, da ideš... Da nekoga teraš, brate, da kao, znaš, eto, samo to. A što se toga tiče, baš nemam ništa protiv i baš gledam svakog čoveka kao čoveka. Nemam protiv ništa protiv bilo koje religije, nacije i ti, niti opredeljenja seksualnog. Ono, gledam svakog čoveka, gledam kao čoveka, brate, to je to. Bukvalno, znači, da li je dobar čovek ili loš čovek, brate, svi smo ono ljudi, ba. A to sve je smišljeno da bi ljudi ratovali, da bi se zavadili, da ostalo... Naš, ono, čovjek je čovjek, brate moj, naš, ono, sve je to smišljeno da se manipuliše ljudima i da se manipuliše nacijom. A jel vam krivo kad vidite da gej osobe, evo, ne znam sad kako je ovdje stanje, neću ni da pratim iskreno, u stranim državama imaju veća prava nego možda obični ljudi? Kako to misliš, Baja? A u smislu, znaš, ono, negdje su ljudi možda diskriminirani, a gej osobe imaju veća prava. Kako to? Gde svi to? Imamo ista prava. A gdje to? Misliš, ne, nego gdje to? Gde pa ne to? Kažem, strane zemlje. A ko, gdje? Njemačka, evo, Puba, na šta? Primjer. Pa u smislu šta, da imaju... kao dođeš po ličnu kartu i preko reda ideš ako se jebeš u ljabera? Ne, na takav način, nego da se... Kao, da se kao dođeš uvaž... sliku, kao jebe se u ljabera, uvaža... kao može preko ne, reda, ajde. Nego da se više uvažavaju nego što se uvažavaju možda ovako osobe koje nisu. Never, nije, ili da se, nije, evo, nije, na primjer imaš sada svjetsko prvenstvo, znači da, ko što je Njemačka, na primjer, odbila da... se fudbalski tim kara, kao svi zajedno, kao... Ne, nego... Za medalje. Tim Njemačke odbila da nosi te takve stvari i takve dresove. Tim Njemačke, na primjer, na svjetskom prvenstvu nije htio da nosite boje onaj gej par... Kako se to kaže? Što? Ali što, to ja imam protiv. Zašto liče forsiraš to, bajo, koji kurac pa forsiraš? Pa ne, naš, ono, nije problem što si ti gej, brate, mili, problem je što to forsiraš, brate. Znači, niko tebi ne forsira, zamisli narkoman da ti forsira se bodeš u venu, ono. Koji kurac, druže, ono, rećeš mu iz tibre normalan liče, ono što dobre, ti je. Dobro, ima to, ima to. Znaš, nemoj da forsiraš, nek svako radiš ko šta hoće, ono, svako ima svoj život, jedan ga ima i nek radi šta god ga zadovoljava, ja nemam apsolutno ništa, neko voli da mu se kenja u usta, druže, ja stvarno nemam ništa protiv, ne bi jeo iz njegove kašike, ali ne, naš, ono, nemam ništa protiv toga, ba, naš, ali da ti forsiraš, imam protiv, ba, da forsiraš nešto, što forsiraš, druže, šta, šta, kao, ne razumijem, kao, jebite se svi u ljabera, kao, brate, koga boli kurac, druže, idi radi šta hoćeš, ba, šta ti je, ono, Recite mi, kad gledate ovako sad trenutno vašu muzičku karijeru i scenu u kojoj idete i taj smjer, nekako, evo, ono, ljudi koji su pogotovo u tom svijetu, gledaju da taj novac koji imaju sa strane investiraju u neke druge biznise. Imate li kakvu ideju da bi voljeli? Eto, ti imaš već taj biznis, a te to važno, ali pretpostavljam što više biznisa, naravno, ne, veći ba, ja novca. Sad krećem liče, ja sad, ne, Davide, bro. Reci. Pa nema, znaš, ja sebi non stop, ja bi se ubio, ba, kad ne bi postavljao non stop sebi neke veće ciljeve. Brate, ako je meni ono tetoviranje, ja sam u tetoviranju, na primjer, dostigao, brate, nivo da tetoviram kako je meni bilo nemoguće. Da, kako na, kako purnje. No. Kako je meni bilo nemoguće, no, ja sam dostigao to da bude to tetoviranje full. Znači, meni treba novi cilj, a novi cilj mi je, na primjer, sada da gradim, da izgradim zgrade, brate, u to...
Ko Saša Popović, pa da kupi vojaž od... Ne znam, baje Saša, ne znam šta radi Saša, baje, znam da peva Grand i to. Ono, radi produkciju tu valjda za Grand. Ali, hoću sad, baje, da uzmem, hoću da izgradim, brate, kompleks zgradu grada, dve. Ja. Da, to mi je sad, baje, ono, baš cilj. I ono, to sam sebi rekao, ba, ako to napravim, ba, onda sam tata, razumeš? A onda posle toga, ko zna šta, brate. Ti ljugam. Ali sad mi je to cilj, u principu, i sad mi pare u tom smeru gledam da guram, da to izguram, ba, da budem investitor, eto. Ba, ti ljugam, kod tebe, kako je stanje po tom pitanju? Imaš neku ideju ili još? Pa ja sam ono u fazonu kako šta naleti uvek. Znači, nemaš neki plan, jel? Ne ideš ba, po planu? Pa nemam nikad ono kao sad, moram, kao, želim ovo, želim ono. Želim naravno da investiram i to, ali ja bi tu najviše našao neke. Jel pomažeš majici sada kad si u... Da. Šta, kad si u? Pa u novcu. A nije još, brate. Nisam još, ja. Pa vidi. Si... Ima tu pa parica. Slušaj oba, iskreno ti kažem. Ono, brate, usmerili smo se... Ja sam stopirao ono dosta neke stvari zbog te muzike i tako. Kraske to. Banke. Ne. A šalim se, vrati. Ne, nego da neko ne smati šta ja ne zovu tamo se... bez veze na glupost. Šalim se, nemoj se sekirat, ne bi ne, nego sam ono stopirao do neke stvari, neke prilive zarad te muzike, jer sam vidio da stvarno može da se uzmu pare tu. Nisam bio ni svestan, ja sam to iz ljubavi ba, krenuo da radim prema toj muzici. I ono, vidio sam baje ono malo platforme, malo YouTube, baje malo sad će brate nastupi, razumeš, baje i ta priča. I nekako brate ima tu parica, brate, znaš. I onda sto... ima tu brdo ja love. Samo da, dobro je to, dobro je to love, dobro. Ali ko misli da je veliko ko misli, da, ali ko misli da je to lako, baje, da leto lako. Evo, mi smo bili sa Lackovom i Cerakom, baje sad letos bili brate na neki nastupima Budva, Bajiću moj, iskreno. Ba, dva dana nismo ih ispratili, realno, ba. Ne možeš zajeb... A još su oni ludi ko struje, ba, oni su baš ludi ko struje. Znaš, ono, ne odeš posle nastupa da spavaš, nego ono, to je baš bludničenje, ba, iskreno ti kažem. Baš, a ne, ozbiljno. Očekujemo ih u... Ne, ja sam za to, ja sam taj lik, znaš, ali ja ne mogu, ba, posle tog bludničenja, ja se otkinem, pa vidu si, ono, zna, pljugaju, ono. Ja se otkinem, druže, ja ne mogu, ba, ne to, ja fizički ne mogu, ja ono, okolabiram i to je to, i onda, razumeš, a kunem ti se, ba, ja ne znam kako, brate, znači oni ga teraju, mi ono, odemo, hajde nastup, posle toga apartman do 10 ujutru, havarija, bajo, do 10 ujutru, od 10 ujutru, ono, 10 sati puta za Negotin, druže, koji Negotin ja kolabiro, druže, ono, znači, trebalo nema... isto Negotin, da vidim kako Negotin. Negativ. Ne može, ma, ne, da, ne možeš, bajo, baš ne, naš, ono, ne možeš, ja ne ispratiš, mnogo su krvavi, bajo, kurem ti se. Moraš u glavi, brate, da postaviš od početka kako želiš to da vodiš, znači. Da, moraš to da gledaš. Njima prija taj način života, zato i to rade. A nije, nego, znaš šta je razlika, znaš šta je razlika, što, brate, oni su momci stvarno koji su iz blata, brate, i ja tu skidam kapu, meni je to najdraže, ono, iz blata i iz kraja napravili celu tu priču i ušli u lovu, bajo, i oni žive sad sve, ja sam se, bajo, izgasirao na mak što se tiče tog divljanja i trošenja i svega, i, na primjer, meni sad, ja gledam kroz te nastupe, ja mogu da odem s njima, na primjer, da se provedem, brate, i provedem se ja i ne mogu da ispratim dva dana takvog provoda, ali ono, treba da se žive, jednu sezonu, bajo, treba da se, ono, izotkidaju tako i da žive, bajo, ono, brutalno, i sad polako, ono, u principu im dolazi, onako, postoji dosta što se tiče toga ozbiljniji i to sve, znaš kad, šta, kako i to. Bili voli ići njihovim putem, u smislu, da je onako obukne tako što različite, oni su rano različite, ali različite su. Svako svoj put ima. A da, da. Ne možeš... Ali vi ste brzo eskalirali ne, na cenu. Ne, razumno, nisu oni, brate moji, na šta je razlika? To je mi najgore kad ljudi kao u fazonu, kao oni su preko noći, lično pa nisu, naravno. Nisu preko noći, bajo, znači Cerak i Lacku, bajo, mnogo su radili da bi došli do toga, kunem ti se, lupam, ili kažu da je Vita kao preko noći stavio masku, kao David stavio masku i sad je on preko, nije liče, taj David, ono radi dečko 10 godina, grize kida da bi došao do toga i on je jedan, brate, znaš koliko ljudi, ono, imaš 500 artista pored toga i njegovih drugara i svačih drugara koji ne mogu da isplivaju, bajo, nego i on isplivo. Tako i Cerak, brate, oni su ono, krenuli snimaju muziku trte mrte iz celog gasa, te ulične priče iz blata napravili, meni to najdraže, ono, meni to toliko drago. I Lacku isto, brate, iz jednog malog mesta, naš ono, dođeš u Beograd, brate, grizeš, kidaš se, on nije došao u Beograd i ušao u lovu. On je došao prvo tu,
grizo, trte, mrte, vuci, potegni, on snima muziku, znaš koliko da bi ta muzika bila primećena i to. Znaš, druga stvar je, ja muziku nisam hteo da radim dok ne dođe do tog gasa. I taj gas je gas, te kad sam napravio ono kola, ceo fazon, sve, onda sam prodao ceo taj gas, brate, pravi. I zato je to da kažeš, eto, 7-8 mjeseci preko, da kažeš preko noći, ima godinu dana, ali to je preko noći, kažeš, da. Ti godinu dana je stvarno preko noći, da. Ali ti momci stvarno mnogo dosta rade, mnogo se trude da bi došli do ovoga što su danas i to su samo neki pojedinci kao Cera, Klacku, ne znam, Devito, Rasta i Rasta, lupam, Rasta je pre toga, ja sam klinac bio, radio... Dečko brda je radio, brda, ja sam slušao njegovu muziku, ono, naš, ono, u bloku i sve, brate, išli po nekim skate festivalima, da. Grizli da bi prodo kavali ovo, ono, brate, da krenu da ga cimaju ozbiljni ljudi za to, ljudi se baš cimaju za tu muziku da bi uspeli, razumeš, druga stvar je što mi, ono, iz prdnje, iz kurtoazije, stvarno pravimo, ono, ludačku muziku, gas, i ceo taj gas je, ono, uspeo, ako me kapiraš, znaš. Da. Ali svi se oni brda, stvarno se brda trude, brate, za to i trudile se i to kad kaže neko preko noći, pre neki dan je neko rekao isto preko noći ili za Devita, kao stavio masku i preko noći, druže moj, teško da je to preko, znaš koliko se taj dečko cimo za ovo, za najjači hype, razumeš, da. Brate? Jeste li kad jedno i drugo misli da ćete biti uspješni, da ćete moći biti na ovome nivou? I da ćete tek biti na nekom. Ja sam, Bajiću moj, iskreno ti kažem... Jeste vjerovali u to ili ste znali? Pa ja, brate moj, ja, za mene ne postoji, kako ti kažem, za mene ne postoji drugačija solucija, Baja, iskreno. Naš, baš ne postoji. Ako krenem da radim to, mora da bude tako kako sam zamislio. Ja ne znam, ja bi baš ono upao neku samoubilačku depresiju da to nije kako sam zamislio. Ja kad sam kući, kad smo kući krenuli, sećaš se, Bajo, studiju Blame-o i Blay, ono, fazon 10 ljudi koji isto repuju i to i ja pričam, Bajo, kakav će spoda naprimo, zaustavim autoput, ono, kroz prozor iz Hamera, ono, havarija, druže, ima stoji autoput, brate, havarija. Oni su me svi gledali, jer ti kad uđeš u studio imaš veoma velike ambicije. I kad treba to da sprovedeš u delo, ja prvi znam, baš je teško, iskreno, i meni je izgledalo lako dok nisam krenuo i fazon, ja to kad sam pričao, smejali se ljudi i kao da, i ja sam njima pričao u studiju kao u fazonu, brate, smejte se, vidjet ćeš kad budem ušao ovde i ovako pišam, brate, jer sam sve to što sam rekao uradio i brate, to se dešava, znaš, ono, kamerman i ovi klinci što su snimali, stajemo mi na pumpu, ovi zaključavaju, usrali ste 15 automobila, sekire, znaš, ono, hameri, ludila, znaš, ono, i ovi klinci koji nikad, znaš, samo su na filmu to gledali, kaže, brate, koji hype, brate, kao da idemo nešto, kao da ubijemo nekog, znaš ti ko je to, stvarno je doživljaj, da. Evo Lacku kad je snimao s nama Pistać, kad smo zustavili most, pale se gume, stoji most, druže, niko ne sme, ono, ozbiljno, niko nije prošao. Ne sme, znači, stoje tamo još, ono, baš stoje na početku mosta, ja pokazujem ako da prođu da bi mogli snijeti, ma kaki Bajo, neće niko da ti priđe, ne znaš šta se dešava, ono, gori most, pale se gume, druže, ono, Panamere, Maserati, ludila, mi izlećemo, kao, repujemo, ložimo se tu, znaš, i ono, kao Lacko, kao drkanje, kao, ponovo bi snimao to, razumeš? Da. Veliki je to hype, do jaje je za osetiti, brate, baš je ono nešto drugačije, kapiraš? Da. Jer nije sve namešteno, nego spontano svaki, vaša priča. Svaki da. Naš spot je spontan, ono, u principu, ti dođe, brate, kamerman, ja imam neku tu viziju i ono, stani tu, sad će ovako, sad će onako i to, brate, je spontano, ono, izađe i zato su nam spotovi zanimljivi, znaš, ono, zanimljivi i gledani, da, kapiraš? Da. Znaš, nije mnogo to po PS-u, onako, kako svi rade. Razumijem te šta pričaš. Oba dvojica ste imali priliku voziti i imati u kolekciji jako dobra i ono, zanimljiva vozila, a onaj, evo, možemo kako hoćete po redu, kogod hoće od vas dvojice, onaj, odakle od Ljugeć. Želja za Bentleyem, za Maseratijem, za Corvettom, za kasnije to tim svim autima, BMW-om, ali iskreno, onaj BMW je meni bolji nego sve ono što sa strane, evo ovaj s kojim si došao, onaj... A, to je doradnje. Kako se to auto, kako se čuje to auto, to je nešto nevjerovatno, znači. A dobro, pa to je ono, mislim BMW je... Evo, pucaj ti, Pljuga kaže, dao ti je despiće, onaj, da budeš prvi. Pa, brate, kako to ti ljubav.
Ja sam teo što veću kubikažu, brate, to ti je ljubav. I šta ti je najdraže od kolekcije što si imao u vozu? I šta bi volio sad vozati uskoro? 96-icu sam imao, Manuelca, 4-5 Benz. To je firma uvezla, bajo. Znaš kakav auto, brate, Manuelac, ne postoji Manuelac. Da, nemoš. Baš je ono, znaš koja je ljubav, brate, njega, na primjer, nisam i želeo da gazim koliko sam ga voleo, a gazio sam. Čuje me čovjek, bre. Me čuješ? Čuje se. Uver. Njega u stvari, njega nikad nisam želeo da gazim, uzem i njega neku 335 bit turbo, neku haur, njega da, sam 400 urniso, konja, baje, naš kao urniso sam imao sa ono Cayena, isto 4.5, sve te velike kubikaže i to sam sve urniso i ja noš ono sjebem bombine. Sjebem si, sve. Ne, da, nego sam približio ovoj piste stolicu. Ovo se grlimo, ovdje sedem u krilom, sjedi, volim, aj volim to sjedi. Brate, ja sam sve to, jebao sam svim, znaš, ja on, naprijed, sećam se, kola, kad sam uzeo, brate, od njega tu trojku išli da uzmemo, da li svećicu ili nešto, sećam se, prelazim preko rupe, njega boli, ja ne jebim živu silu, sam sam želeo, samo da što više, što uzmem auto, ga razjebem. I šta voli voz sad uzmem? I brate, pa nemam pojava, 96-icu Cabrio, i to hoće da uzme od mene, da, sad treba da uzmem. Da, da uzmem njega. Pa sad ću da sad treba da uzme onaj neku šesticu Cabrio, isto 4-5 automatik. A šta radiš ti s tolikim autima, šta ćeš ti s tim? Ne znam, bajo, kunem ti se kure, koji kure. Ti si pričao eto u podcastu jednom, kažeš ti brate prođeš kroz grad, vidiš svoj vozni park, jeste, parkiran. Brate. Nije, vidim auto neki, zaboravim ono na njega, zato što ono. Ali ne znam, jest, znači jeste. Jedna mi Cayena stoji tamo. A nije, ba, to je problem. Znaš šta je fora? Što je, uzmem, rasprodan sa raskurcan, to ostanem na tri auta, razumeš ono da imam kao malo kola. I kao u fazonu, onda me žulja, brate, što hoću ovo da vozim, hoću ono i onda pokupujem tako, ko debil i onda mi stoji, ono, uzem, evo, Porsche ovog registro sam ga, brate, ovog Magnuma, stoji, ba, ono... Dva put vože, možda. Da, bre, snimili klip sa Vladicom, onaj, brate. To je to. Da, i stoji i onda mi ide, na primjer, na kurac i onda kao, aj, degustirao sam ga i to je to, ali ne znam, brate, volim to, ba, ne znam, to je bolest, ali kunim ti se, to je bolest. Kad prodaš, hoćeš da kupiš, kad kupiš i kad ih imaš, gadi ti se, ne možeš da ih gledaš i onda ih daš manje nego što si ih platio. I tako krug, to je baš ono bolest, brate, začaran krug ono. A šta misliš za ovo što se sad, kad je baka pras uzeo onu osmicu, onaj, jel misliš da je to renta car, šta misliš o ljudima učinu koji to rade? Ali, pa brate, otko znam, ba, mislim, otko znam, brate, i o to, ono, tko zna. Ostavi sam ga da stiga. Sako ga živi, baje kako misli da treba, brate, šta. Dobro, to si... Nije, dobro, on dečko je uspešan, brate, na YouTube-u i to sad jebi ga. Ja sam više za to da uzmeš ono ko gospodin iskeširaš svoj auto i to ti to. A, da nemaš ono nekog, ali jebi ga. Svako ima svoj neki način na koji vodi svoje financije ili nešto, znaš, nemam pojma. Imaš neki dream car trenutno, da bi volio da imaš? Imao sam, brate, Corvetu, C6. Lamborghini, sam... ništa te, fazoni. Brate, iskreno ti kažem, trebao sam da uzem Gelljarda, išao sam da ga vidim, brate, to mi je kao da sam ušao u TTA, znaš koje to džubretina jebena, R8, znači, to su baš džubretine od kola. Uđeš u njega i kao menja brzine ko Smart Airtronic. Kunem ti se životom, to je tako smeće, bajo, da ja ne mogu ti opišem. Znači, samo brend, znači, da. Znači, ono, Audi ti je unutra ceo, tabla Audijeva, menja brzine ko Smart, ono, nemam pojma, bajo, baš, ne znam, nije mi se svidio, R8 sam išao da uzmem, isto mi se, ne znam, baš mi ono, nemam pojma, ta kola su mi, ne znam, evo, iskreno, jedino možda, posle svega ono što sam imao, možda neko, kao Ferrari Italija, kao, premda mi nije iskreno ti kažem to neka želja, ali ono, eto, ono, kao uzet ću ga iz čisto da kažem. Jesi imao problema da ti neko otuđe auto, pljačka nešto, udaranje, sad kako si popularan da ti možda grebu? Ko što... Ne, stvarno, pa nisam ja popularan da me mrze, brate. Pa ne, nego brate, imaš, ne, evo, imaš ljudi se, koji to namjerno uradi samo da uzmu. Ne, kunem ti se, brate, majke mi, znači ja stvarno nisam sreo ni jedan negativan komentar, nas ljudi gotive zato što je, zato što smo mi brate, niti smo nosen gore, niti smo, evo, majke mi, znači kogod mi priđe, da mi 200 ljudi priđe za slikanje, meni Nevena kaže, brate, ti si mnogo dobar, što ne teraš to u kurac, razumeš? Znaš, jer krenu da te mnogo smaraju, brate, ja sam ono lik koji kao, eto, poštuje, znaš, neko poštuje tvoj rad, kao i svakog da ispoštuješ i vamo tamo, i stvarno nema razloga niko to da radi, znaš, iskreno, znaš, nemam stvarno hejtera nešto, niti bilo što, čak se i pljuga brda ono koliko imao tih hejtera zbog Forexa i ljubomore, oprose maksimalno ono da ga vole, brate. Znači sad te gotive muzika. Pljuga ljudi, a? To, hvala Bogu. Jeste, oprala ga je, muzika ga je oprala maksimalno, ba, iskreno. Reci mi ovo, onaj...
Što se tiče tvojih izlazaka, po tome si poznat. Evo, jučer smo išli vani u izlazak. Što je ja poznat? Pa slušaj, izlazak. Evo, ljudi. Slušaj sad! Daj vadi pilu, bajo! Slušaj sad. Znači... Bojaž s AliExpressa, pitaj, bajo! Pitam, bajo. Onaj, evo, izašli slike iz Cube-a jučer. Ona bi tela, da tango. I onda ovaj rad. Šta je rad? Onaj, i ovo, ovaj rad. Onaj, pozdrav za brata Mihajla koji neće ovo gledati, vjerovatno. Gledat će, ba, to je... A čovjek zna za mene, ali neće da duže. Slušaj, a doći će, brate, stvarno, to mi, na primjer, smeta, on je dobar dečko, brate, stvarno, ono... Brate, mnogo, ono, dobar dečko, brate, stvarno, ono, pa iz zdrave porodice, sve, ona, nek te ispoštuje, ba, iskreno, pa, realno, kažem, brate. Dobar ti je, ono, casting, zvali su nas na milion, mi biramo ono što valja, ba, iskreno pa, ti kažem. I kako vam sviđa? Ma, full, bajiću, ono, nema greške, iskreno. Znači, ljubite, brat, samo na turneji sam sad, pa redko kad gledam telefon, ono, na milion. Dobro, jeste, a stvarno je da, tako, brate. Da, ali to je bilo 6. kolovoza, ali, pa to danas ne, je ne, prošlo a ti ne razumeš što... To ti je jul. Jul, šta je to? Ne, to ti je srpanj. Šta mi se, bol, august, oj, to je koji vojaž na zjebe ko konja ovdje. August, brate, šta ti je? Slušaj, evo, nije nego, evo, iskreno ti kažem, brate, nije da ga branim i ostalo, ali kad ti krene taj hype i ludilo, samo što je njemu baš ludilo, on je baš dugo u tome, dečko, ono... Ma znam se, brate. Da, i Evropa i sve, stvarno, ono. Znaš, ali veruj mi, taj telefon i toko... Toliko obaveza imaš i toliko cimanja i telefona i ostalo da ne stigneš da vidiš sve poruke, ne stigneš telefon, nemaš ni vremena da se iscimaš i ostalo. Mi, evo, veruj mi smo se sad iscimali jer nama to sad te kreće, taj haos što se tiče nastupa i to. Pa i sad i imamo nešto. Ja nisam to kapirao, ono, na primjer, s Lackelom treba da snimamo nešto s Lackuom i on čas odgovori, čas, a brate, ono, drugari smo, znaš, blejmo se... Brate, kad je došlo ono leto, kad ideš s njima, druže, ti nemaš vremena, ja nisam imao vremena koji nisam nastupao tada da uzmem telefon, kunem ti se. Znači, ja zamisli ti kao izvođač. Ma da, razumijem. Stano, a kažem, ja sam rekao kad sam počeo snimat podcast kao ono u fazonu, svi smo vojaž s AliExpressa, onaj nabilani vojaž, te i onaj, šta sam ti rekao, ja sam rekao kad uđem. Dobro, ugasi se svetlom klubu, vaj, rekao bi, vaj. Ne, kad on, zajebeš se, znaš što se. Kad dođe on ovdje, ja sam svoj cilj što se tiče podcasta. Pojebeš ti nešto tako, vaj. Vidim ja, vrati, kao, tako, dođi, kao, o, dođi, bajo, mostarski vojaž da ti turi, bajo, u leptira, kao. U kolovozu, to je to, u kolovozu, da ti, kažem, to mi je ono bio cilj, tako da evo, ispunit ćemo i taj cilj. Šta sam ti pošao reći, što bićeš ti, na šta je, bit ćeš još veći i to, ispoštovat će te, verujem. Malo će, brate, malo da se samo, eto, znaš. Što se tiče izlazaka, šta je fazon da ti, brate, na svakom izlazku, znači, ovako, a nije. Pa, aj pokaži sliku, kako nije, aj pokaži sliku, uče. Mostar 2022 i vodete dva čovjeka, brate. Post, dva čovjeka te vodi. A nije, nego to je, to se baš, sliku. To se baš ne planira, ono, jebi ga, ba. Ti se jučer smio, kad sam ja otišao, ja ne znam šta se dogodilo s tobom. Ti si, brate, bio normalno dok ja nisam, ja sam otišao u kući, znači... A zato što, nešta je, ono, kao, ne znam, ba, piješ viski, pa ti dođe mojet, pa ti dođe rakija, pa, ono, piješ pivo, gasiš taj rakiju. Dolazi onaj kuća, časti je ovo, psu. Znaš, ono, baš je, kako ti kažem, a meni organizam slab na taj alkohol i sve živo. I kolabiram brzo. Ali ne, to, brate, ne, to je baš, nerealno, ti, stani. Ne, na šta je fora, što ja mislim kao u fazonu, bajo, da kao možeš i boli te kurac, kao, zato što kao trenutno kad navrneš, kao ništa ti se ne dešava i onda dođe havarija. Pljuga se usro juče, druže, kaže... Vidiš ti šta je ovdje? Ne, znaš šta je, brate, fora, što ovdje, on ima, brate... Ko je? A ne moraš blizu, čovjek, nego čisto ne pečaj vojažu, čovjek, brate, tamo koji ima jedno 800-900 kila, brate, ku gorila. Ja sam za 6 glava manje od nje, ja sam kategorija komarac, brate. Komarac. I lik... Mađarac. Lik se, brate... Bubilica, vladilica. Lik se odvrne i sad treba da izađe iz kola. Ja ne mogu da ga nosim. Imam snima gdje sam pokušao ga nosim, kunem to juče, jer si ga vukao, koji ti i onaj momak. Ma bre, da nije taj lik, neka BMW 8-ica, nemačke table staje, ja prilazim, molim Boga da priča srpski, rekao, druže, molim te, ako možeš sami pomogneš, barem do, tu do lifta, pa ću ja da ga vučem do sobe, znaš, nije, amator čovjek. I brate, dolazi on i da ga dižemo, on leže. Ali on je baš ležao dole kod BMW. On mrtav, bre, alo, mrtav. Znaš ti da mu nekim momentima... Pet pića, druže, mešam, ono, baj, ne možeš da budeš... Ti si sam Jack popio, brate, realno. Ja bio na vodi i na ugljikom hidratima. Popio Jack, popio moje, baj, popio pivo,
popio neke medovače, neka sranja, popio votke, neke šotove. Druže, ja ne znam šta sam pio, šest pita. U nekim momentima, brate... Koje žene, ba, žena niđe, ba. Znaš, u nekim momentima sam ono u glavi... Ne, a stvarno da ja je bilo, mrtav, stvarno brate. Sve muškarci su bili, jebote. Da, da. To je baš bilo čudno. Niko, nijednog ženska nije bilo u onome klubu, realno. Što ne znam. Ba, ulazimo... Ne, ja sam mislio kao Mostar, Banja Luka, znaš, to pričaju baš brdo žena, brate, stvarno je bilo ono... A nije, ba, sad će misliti stvarno, ba, nije stvarno, i snimao sam brku, ba, kako blej. A brate, znaš, u nekim momentima stvarno mislim da je mrt ili nešto, znaš, ja sam... Šta, ti kliničku smrt doživiš? Nema, mrta bre, ja ga pipem mu puls da vidim samo naše. Nemoš, baš ne može da funkcioniš. Jer znaš, kad si pijan ili kad spavaš ili kad si nešto, pa ga pipa ima neku reakciju, on nema. Ne, ja... Mogu da pišam po njemu, on ne bi to... Ne, baš sam otrovan, ono, da me nabadaš u glavu, to bi mi najviše pijelo kao da... I odvukli ga u sobu i stvarno ovaj čovjek se zahvali mojim putem čovjeku, da nije bilo njega, on bi spavao... Na njemačkom se zahvali. Danke. Bite, znaš ka, i brate... Danke bite malo uljabera. I odu i bacili ga na krevet, i ja sad stojim pored i snimam TikTokove, snimam onog uzugore dole, brate, tam te, vam te, ovo je mrtav na pušu, brate. I brate, i u jednom momentu... Meni je samo da me ostavi u kolima, mene nevena tako kad doživi tu kliničku... Ne mogu u kolima... Ne, ostanem do kolima od tri, ono, uveče, kad se vratimo do tri popodne, ostanem i dođem kući, ono... Meni, znaš, prvi put sam ga ostavio, brate, u kolima, uzo taksi, oču ja gajbi. Znaš, ne mogu spavam, ne znam li živ, da li mu došao neki kreten, kuca mu napravo, ne znam. Znaš, on nije pri svesti, možda dođe... Ne, baš sam ono, baš katastrofa. I brate, i on krenuo nešto kao da povraća, ja uzo kantu, primako mu i uzmem ovako da ga snimim za kelo, brate. I ovako i samo vidiš, on ga, i pada, i ja, znaš, i on ovako se dočekao, i tu ispeglirao, i sad ne mogu ga dignem na krevet. I joj, jebi ga, kuga jebe, nek spava na podu, barem je tu u sobi. I budim se jutro, svim nema čaršava njegovom krevetu, on se pokrije, brate, kako spava na podu. Do, čujem kako lista storije, brate. Pa dobro, u 12 sam ustao, brate. Ne, vidim. Dobar si, kako ste mi rekli, ja sam se utrećao. Ba, iskreno ti, najiskrenije ti kažem, bukvalno, čim sam došao svesti, ono, bila mi je trauma u glavi. Jao, Nevena, jebaće mi majku u pičku. Jel ti jebala, nije? Jeste. Uđem, ba, ono, Roman. Ostavljam te za njih. A u krv ti jebem, ali dobro, ništa loše, stvarno, ne radi, jedino što se baš otkinem, ono, ba, ništa više. Ne, dobro, znaš, postoje stvarno muškarci, ono što... Ne, postoje muškarci, odu, brate, da, tuku žene, karaju, kurve i ostalo. Ovo je čak i najbolje što može, mislim, najbolje... Ja se samo otkinem, bajo, otkinem, jedino dobro, to samo neko da bude tu da me pretera kući nekako i, ono, to je... No. Da, baš, ali baš katastrofa, kunem ti se. Ne, baš zamislio onda... Nisam ja planirao to juče, života mi rekao, aje... Sve je slučajno bilo, ja sam ostao trijezan, on isto ostao trijezan. Nije, ja rekao, aje ti malo... Ti si, jel tako bio trijezan? Ja se napijem, ali imam granice, ja znam dokle smem, znaš, i onda ja se uvek... Ja ne znam, baje, mene samo, kako ti kaže, ja nalivam se mehanički, samo se nalivam i kao ništa mi nije, kao šta popio sam, baje, ništa mi nije. I baja kad me stigne, liče, ajoj. Tu je koma šlagiranja. Ma kaki, sva sreća, brate, da ja nisam, da sam stajao tamo, ja sam znao čim, ja kažem pljugi, mora da idemo. Čim sednem, kako sam seo u kola, kaki da imam masno staklo, druže, lupo glavno. On je ovamo na splavu prvi put kad smo bili odšli do šora. A nije vidio to pljuga nikada, on nije kapirao. Da li seo na saksiju nekoj, meni javljaju ljudi, nekoj sporo... Upao sam u saksiju, nije ovog sam upao. Meni dolaze ljudi kao, brate, on tvojom čelom drugaru umro, nekoj sporo. Ja se otreznim u momentu, trčim tamo, on u saksiji, ispovraćam tamo, leži. On je seo, verovatno, dok je išao do šora. Nisam seo, baje, nego... Išao, baje. I nije, brata, nego i sam... I obezbeđenje, pet da. Ljudi ga nose, stavljaju ga u kola, ja ga vozim on na mostu na Adi. Brate, nešto bilo, hoće ja povrati, ja sad nemoj, ja mi u onom Cayenne-u, brate, ona koža se... sam cijelo ja stanem na sred mosta, brate, otključavam vrata još, ne znam ako mi se zatvore vrata, mi se zaključa, tad kura, upaljen auto, i sta ja da radi. I brate, ja dolazim i ne mogu ništa da mu uradi, ja šta ću, znaš, zovem Nevenu. Neno, tako i a Nevena, druže, namazana od tebe, ovdje u pičku materinu. U 4 ujutru mi se javlja, da, pljug, zna. Zna, gleda story, da. Ja šta će, znaš, doveo ga, on spava u koli, moću kući, meni u glavi, šta će sutra da bude. A kaže, ne, kaže pljuga, šta da radim s njim, radi što će. Da, nema kao, vodi ga kući. A, ja sam a ništa ona, ono, hladno? Ne, ona, pa i ona je iznervirana, a zna kako je to, jer ona mene baš dosta puta me... Tako da pomažu. Pa da, i ona ne može da me iznese do kuće i ostavim u kolima, razumeš? I onda ja popodne dođem kući, razumeš, kad se probudim. Ona, kao starinski, da. Probudim se, baje ono... Ja pitam njeno šta da radim, ja paničim u takvih situacijama, pa vjerujem, umre čovjek, ne znam.
Vjerujem. Radi što hoćeš s njim. Ja je slažem, rekao, već sam ispred zgrade, znaš da je, ne znam šta radim s čovjek. Jeste... Pa jebi ga, ostaje ga u kolima. Daj mi reci ovo, jeste vi, ali sad narkomani, da. Ne. Kao gej. Jeste li u predbračnom ugovoru? Onaj, jeste li stvarno najbolji prijatelji ili ste i poslovni kolege i prijatelji? Jeste stvarno ono kao... Pa sve smo, brate, ono, mislim, znaš kako, tu si, ako zajedno smo u tom, iskreno ti kažem, brate, ne bi ga menio, ono, pljugu nikad ne bi menio. Ja sam bio na početku malo skeptičan kako će to da je. I čak sam iskreno ti kažem, razmišljam, meni treba ceo život neki bio okidač za tu muziku, jer ja stvarno volim da pravim tu muziku, imam velike vizije i tako dalje i tako, mislim, ono, video si, brate. I brate, bio sam ono u fazonu bio kao, kao, ajde s pljugom, pljuga mi je okidač, pa ću posle, znaš, neće to ispasti dobro, verovatno, pa ću posle kao, brate moj, iskreno, dolazim ja kući, ono, pošto je Pljuga 3 dana snimao svoj verz, dok ja nisam ušao u priču, brate, dođemo, ono, Pljuga, brate, stvarno dobro zvuči, brate, kunem ti se, baš me ono ku, mutaj li žile pipali, vuci, jer sam ja imao neki verz ispisan, dao mi je ovaj drugar, brate, tu je studija, neki njegov verz, neki mekan, ja, brate, rekao, ono, vozim se kolima i meni Pljugin verz bio do jaja toliko da sam ja rekao, brate, ne, ono, ja ću ispisati svoj vers da grmi i to je to, i to je onda sam ispisao ono do radnje, pošto sam se krio još od žene da pišem vers za muziku i to, jer smo se svađali i idem do radnje, ono, kupim ba, ono šta treba i kao pišem on kao, ono, lupi se citrtaj lajne, mrči, u KPM, radim, ukija mi, krči. E, i onda je to tako nastalo i, brate, sviđa mi se, ba, ono, svidalo mi se kako Pljuga to radi i to je to i zato je to ostalo i ne bi ga menio i niti bi sad ja nešto tu, ono, recite super mi. Je. I gledam u svaku priču, stvarno, ono, dosta ljudi me, kao mene, ko pojedinca, ono, iscima, kao da pravimo i stvarno gledam, ono, da smo zajedno u celoj toj priči i to je to. Recite mi. Jer mi je najjača priča, realno, ono, do jaja priča. Treći put. I nego mi je... Ajde. Nije zajebavam se, ba. Ona. Nego... Onaj... Četiri put, šalim se. Onaj, recite mi što se tiče... Ne, slobom, ko da si kući? Onaj, recite mi... Jebi moj ažao s AliExpressa, šalim se. Nema, evo što ti to. Ajde. Onaj, recite mi... A nisu ništa konzumirali, za života mi drago, nija ni on. Onaj, recite mi što se tiče, ovaj, kako se zove, vas i budućih pjesama i ostalo. Kad možemo, sad je u subotu izašla nova pjesma, Pračkica, onaj, kad možemo očekivati možda još nekoga s vama u pjesmi, kad možemo očekivati neki još jači hit nego Balkanac koji će ulaziti u ono... Pa, brate, uho. Sad evo, baš juče sam Bajo Pljugi nešto pokazao vamo tamo da krene da piše i mislim da će to baš da bude dobro, ono nešto slično kao Balkancu, ali onako malo je i ciganski, tako da biće to dobro. Ba, iskreno ti kažem, mene bi najviše zanimalo Bajo, naprimjer, kad bi ja svoj nekako mozak i neke ideje fazom s Cobijem ukrstio. To, e, a to sam ti pošao reći, Bajču, kao moj, sad imaš, bi bilo, kao... Onaj, sigurno gramilicerija. Je. Kaže. Sad imaš Kelu, onaj, kako se zove, izdati u Kila. Onaj. E, i Kela, na primjer... A, mogo bi imat. Ne, na šta je, evo Kela, evo iskreno ti kažem, Pistać, kad smo krenuli da radimo, Kela je bio u onom fazonu, ja sam, tad smo se još čuli da naradi Pistać i bio u fazonu, ne, kao, znaš, to, ovo, ono, stvarno, znaš, jer jebi ga, brate, on dečko je stvarno napravio neke do jaja stvari i skroz razume, mi se nismo još do tad dokazali nešto. I već kad je i Kela video da je to, da to uzima maha i da je to do jaja priča, onda smo krenuli u saradnju s njim i evo, izašao je ono tuckavac fazon, znači, 3 dana blejanja u moje vikendici fazon. Ono, u fazonu sam bio, šta će tu da se napravi, kapiraš, i blame, ja s Kelom, on čuka bit, ja pišem i onda dođe ono do toga. E, a, na primjer, jedino što je, na primjer, Cobi je u malo i u narodnijem, brate, i ono, nekom smeru, ima neki taj kao, da kažeš, kao isto neki narodni smer, različiti su, Kela je ono malo tvrđa priča, ima svoju, bukvalno čim čuješ iz Detiju Kela, znaš da to valja i da je to dobro. A opet tako i ono Cobi je već mnogo duže tu, razumeš, i ostalo, i ono trube komercijala vamo tamo i s nekom tvrdom idejom, mislim, to kad bi se ukrstilo da bi to baš bilo ono grmilica neka, iskreno, čak se plašim koliko bi to bila, verovatno, grmilica. Znaš kako bi to moglo zvuči? Kad se uđe Bajo u rakiju i u kucanje,
Brate moj, ide, ono... Ide uvod, Despiću, jesi ti progutao žvaku? Ne, ne, 100% bi to bilo neko ludilo. Realno, može se očekivati. Jedino, znaš šta jedino ja brinem, ba, naprimjer kad bi došao od toga što sam imam ono mnogo katastrofalan lik i pe, ono, imam neke svoje onako vizije i ideje i onda ono da ga ne upucam u mozak kao sa nekim, znaš kao, brate, znaš, mislim da ovo, mislim da ono, a opet i on šuri ono i onda ono. Da, razumijem. Ali bilo bi sigurno to ono vrhunski. To mi je onako, na primjer, to mi je baš onako želja da vidim šta bi ispalo iz toga, eto iskreno. Pred kraj, reci mi samo ko ti je dao ime Drago. Što kraj je, bo te tek počinjemo, tek sata ovde, prekurac, ba. Vidi Rakija šta je ostalo ili čest. Rakija je pred kraj. Pa trebalo bi se to do kraja, ne, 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 bajo mojmo. Znaš koliko mi još imam snimam? Hoćemo li još? Znam da snimamo. Druži, što ti snimaš sad? Onaj, reci mi ko ti je dao ime Dragomir. Dragomir, dao mi je... Pa, s Ćaletove strane, jer Ćaletov Ćale se zvao Dragomir, ono poginuje kad sam, pre nego što se ja rodio. Da, i eto da. Tako, i iskreno ti kažem, ja kad sam klinac bio, mnogo mi je smetalo to Dragomir, kao, zato što je, nije standardno nešto. Ja, starinsko je malo, ja. Da, nije standardno i onda mi je bilo, znaš ono kad si klinac, nećeš da obučeš čizme, nego obučeš platane patike, ono na sneg, ba, ideš, znaš, kriješ se, daš da bi daš u školu u patikama, ne u čizmama, neko kaže, nosiš cokule, ba. Tako i ono kao ime Dragomir, ono ne zoveš se Marko, ba, nego Dragomir. A sad, na primjer, nikad ga ne bi zamenio. Iskreno ti kažem, hteo sam da zamenim ime iz prdnje da mi piše u sabr, onaj ličnoj Gudromir, Despić, ali, majke, evo, kunem ti se, brate, znači, pitaj Nevenu, toliko sam to hteo, ali nekako ono iz poštovanja kao prema dedi Ćaletom Ćaletu nisam to uradio, to bi uradio, vidi, za 5 sekundi. Čak sam mislio da promenim pa za godinu dana da vratim. Šta je, tebi, ti Kenjas izumete onaj pop i polijete vodom, ajmo Gudromire. Ti se sad ne to nego zaustavite kao Gudromir, kao, kako se zoveš Gudromir, znaš kao kurac, vajo. Znaš, ali nekako eto iz poštovanja kao prema dede, ali ja bi to tako uradio, ali ja eto. Ja nisam dobio ime. Znači sad kad bi mi Ćale rekao, kao Dragom, pa šta radiš bre, jebemo? Pa nisi dobar ti, alo, Vuk, mog sa AliExpressa, alo. Ovaj spiritus liče, prosipaš mi ovdje baje po stovu. Nisi dobar, nisi, ovaj, sad kad mi Ćale rekao, kao promenio opušteno, kao ja bi promenio makar na godinu dana, ali sad mi je to tako do jaja što se ne zovem fazon Luka. A ti danas njega progutu ovdje. Ona, reci mi, kako si zadovoljio? Kao, Drađek. Kako ste momci zadovoljni Mostarom, gostoprimstvom? Da te boli kuće. A do jaja kako može Mostar? Podcastom. Klasičnom. A ne, bili ste nešto skeptični oko podcasta? Aj sad ja čujem. Znaš šta je, ja sam bio, zato što ono kad smo dolazili, ja sam planirao kao ono dođemo 8-9, ono krenemo blejmo, zajebamo se i pričamo i posto toga što hoćeš ono blejmo. Ja, ba, ono treba, ja se juče odro kao pička, druže, ovaj brkati, brate, ono molio Boga da preživim. Sad treba da idemo snimamo podcast, kao, ba, znaš ono je rekao, vrat, pa ja sam rekao kao, aj snimam u 8-9 uveče. Da, zove mene on u 3 sata, aj u 8 da snimam, ja rekao, ne more, druže, zakazali smo gotovo, termin kod doktora zakazan. Rekao, bit će ti podcast kurčina kao u 3 sata. I je li, nije. Da, dobro, zašto je fabrički smo polupani. Fabrički smo svi polupani, ja niko nije ništa uzimao. A ne, realno, došli ste u najjači podcast, najgledaniji što se tiče omladine, tako da evo, pokazali ste omladini kako, šta, treba ili da ne treba? O, treba sve. Ne znam, Bajiću, to je vrka, gaščina, vidi ga, ba. Treba gaščina, vi, šta ti ste tovirano sledeći? Šta kažeš za pljugine tetovaže, ba, ti, to mene zanima. Znaš šta kažem, ne vidim. Ja sam tetovirao sve ovog ovde krša, brate, ovo sam sve ja tetovirao. Šta ti kažeš za ovo? Šta da isti tovirano sledeći? Kažem da i ne vidimo danas. E, a šta kažeš ovo, brate, šta misliš ovde Teletabisa s kitom na glavi, sećaš, brate? Sećaš, to sam ga ja smarao, znaš koliko sam ga smarao, Teletabisa ima ovako kapu sa karom, brate. Ne, ne, između dvije sise staviš ovako, napravi brkove, ja tu između, brate. Ovde dole imam na kraju. Ovde brkove, ovde liče da, brkove mora da uradi. I gore šešir jedan ovako. Veruj mi, brate. Šešir, ono... Ne, brkove će... oču da iste to re, a šta misliš, znaš šta je Teletabis? No kako, ne znam, pa ti si jedan, ajde. Šta je? Gde ti breskvica, pička? Ajde, majo, lovi ga! Lovi vojaža s AliExpressa! Pa ne znam kako će da ispane kao ovaj podcast, kao da dolazi. Čuti budalo, gdje je breskva, liče? Gdje je breskva? Brate, Teletabisa s karom na glavi, kita, kurčina, penis, brate, da ima pravi penis. Ali ne ono kao da liči, nego penis ima jaja, testi se sve penis. Zavisi sad koliki je.
Pa, brate... A ne, čekaj sad, kad ti s Vladicom to sve htio, jel ti odgovarala veličina? Sve... Vladicina? Da. Pa znaš koliki je čovjek, znaš kako kao... Da, ogroman je, baš je veliki. Evo, to ti je ovako nešto, isto zakrivljeno. Brate. Znači ti je... ne može se montira kao ovo, znači se štelo, ali... Isto je... ovako ko na mikrofon pričaš. Ne, ne, ne. Stani, danas smo tu u Knezu, onaj, pitamo cure, da li je veličina bitna? Ha, kako ide ona? Deset je, ali je vlada. A šta mislite o tome deset je, ali? O debilan trend, kao i sve što dođe, trend ko trend i prošli. Debilne ove, kao što su i napravili ili debilan oceni, trend? Oceni kao odeću, koliko vredi koliko tvoje, tvoje auto, da. Ali iskreno, ba, gledo, dve te rip, mi smo ih upoznali kod Sekule, su bila i Biljana, da, a sad nije bila od Pixi. Da, ali, brate moj, brate, šta ti da kažeš kad ti nešto svoje iz glave što si krenuo da se sprdaš, druže, uroditi i ono trend, druže, full, skidaš kapu, razumeš? Meni je to do jaja. Razumeš, ni iz čega napraviš neki gas svoj da. I napraviš sebi ime ono kao, kao zašto, za sprdnju, da. Razumeš? Meni je to full, brate, ja volim, ja baš poštujem svaku ko napravi tako nešto, ono, iskreno, to mi je baš do jaja. Da, to je, iskreno. To je svakako. I ovdje ćemo brkove da roknem ispod grudi. E, šta su iduće te to važi, šta planirate, imate li ideje? To te pitam jebote da mi pa kažem. Pa ne, kažem, Teletubbies je dobra opcija, ali kod njega šta bi ti? Ja ću... A što ne bi dijete iste to viru? Ne, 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 ma ne, ba, da. Nije to, ba, ja sam ceo... De, gledaj ove pištolje... Ne, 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 vidio sam neko, ali to je vjerojatno nekome radio dijete neko. Nisi da, radim portret i to, da, da. Radim sve, ali... Da, da, nisam upratio ali to. Ali nije, ja sam ceo demonizovan, baju, deću, deće, dečeš ono... Dečeš ovdje dete, znači imam jedan. Ono, baš kavarija. Ej, podcast, jedini podcast koji ćete otići idući će biti kad dođe ovdje Miroljub Petrović. Da vidimo šta može. Kaže Miroljub za demone. Baju, na što bi ja, gledo... Ja to bi bilo, sušao, i sekcija ovdje dođe, sekcija. Na što bi ja vola, na što bi ja vola? Prskaš, čuti bre, brkati spiritus liče, to leči koronu, ba. Slušao. Ja bih voleo Bajiću moj da se da mi sednemo Bajo da se da kako ti kažem da imamo dijalog Miroljub brat da imam dijalog sa Miroljubom i voleo bi sa Jelenom Jorimić sa Jovanom Jeremić bo Jovanom Jeremić Jo funky ovaj, sa Jovanom bi volio, znaš ti kakva bi ti diskusija bila, brat, znači, jao. I starom sam hteo, ali Kotare smo na hajpu bili i malo sam je rešio, brat. Znaš, da, ja kažem, brate, ono ženu treba da oblikuješ, ja kažem, vaspitavaš, žargonski, ja tako imam žargone, brate, vaspitavaš, razumeš i ostalo. I ona kao, kako baš bi volio da vidim, i slušaj, evo, dolazimo, mi snimamo emisiju tamo i kaže... E, da vidimo da kao pljuga da me odveze kuća, stvarno ona nam je baš super drugarica, ona drugarčina na maks. Kaže, da. Jaoj, da, a dobro, dečko mi ne da sedam s drugim muškarcem kola. Vaspitavaš ženu, ba, gotovo, rešena, brate, da, nema tu ono. Reši problem. Da, reši problem, reši problem. A volo bi se Jovanom Jeremić i Bajo sa Miroljubom, volo bi s Miroljubom, Bajo, da čujem, Bajo, pošto ja imam mnogo drugačije razmišljenje o što se tiče religiji i kako je to sve nastalo, brate, i to bi bilo havarija, Bajo. Da, on baš voli da priča, brate, to ti ono... Aj, reci mi tu, znaš šta je, jučer kad smo pričali što se tiče vjere, onaj, kad sam te pitao... To ćemo s Miroljubom. Rekao, skažeš, vjerujem u to ćemo sa Miroljubom. Verujem u sebe, Bajo, verujem u pare i ono što ti napraviš, Bajo, ovo ostalo je sve napravljeno, se manipuliše narod. Pogledaj kad je napravljeno, pogledaj kad je to nastalo i kad je napravljeno. Ostaje ti samo poštovanje prema tome. Znači ništa više, poštovanje prema svakoj veri, religiji i u što drugi veruju. Ali, brate moji, to je sve napravljeno da bi se ljudi zavađali, izazivali ratovi i da bi se kontrolisala sirotinja, Bajo, i to ti je to. Realno. Ko tebe pljuga? Mać. Ne, ko tebe pljuga, šta misliš ti o vjeri? Nismo jučer pričao ništa o tome. Pa... Rekao si da vjeruješ, a u šta? U drveće, šta vjeruješ, to? Bog. Ne, u Mostar, Bajo. U Mostar! Pa realno, u šta ćeš drugo vjerovati? Najjačiji grad na svijetu. Vraćate pa se sto puta. Pa ja nisam toliko u tome sada. Ne razumem se, pa neću da pričam jer se ne razumem. Mogu kažem, vjerujem u Boga, neko viš, šta, Bog ne buge, tad i tad je tu, ne znam, ne razumem se, neću se izjašnjati. Dobro, to je korektno. Jer ono, šta, da se razumem, Kenja bilo ovako... To, ja verujem u Boga kao pobožan, to slave... To je poštovanje. Znaš, ono, ispoštuješ svakoga... Nisam vernik da idem da znam sad to, liturgije kad ja idem to, kad mi je slava, odnesem kolač... To je poštovanje. Sve, čisto poštovanje to, prema svakome i prema lupam slavi i bajramu, šta jer se postoji. Jer moj pokojni deda, on je pobožan, bio i Čala isto ko Bajagi pobožan, znaš, tamo ja sam... To ti je, ovo, samo poštovanje, ispoštuješ nekog u što neko sam, veruje. Super sam ispoštao, ali ni rođendan mi niste čestitali. Koji? Meni Bog. Koji broj? 18. A kad? Evo danas. Aj si nazvao na rođendan. A jesi, pa evo pa tu ste. Pa kad zoveš onda. A čekaj, Baja, pa srećan priče rođendan. Laže, hvala, da nije mu srećan rođendan. Hvala. Laže. Živio još. Ne, ja 3, 4, daj, 4 puta. Nije mu rođendan.
Neka, neka, ovo je preventivno, zato što nećemo liče biti u Mostarima, ba i preventivno. Ko je rekao da možda ti nastup idući bude u Mostaru? Pa išće, ako dobro ima plate, ba iću maj, ma, košta firmetina, ba. Ljudi moji, hvala vam na... Nije na, gotovo, daj još. Ajde. Hoće ljudi malo da slikaju utakmicu, liče. Daj mi prvo red prije nego što završim, koliko pregleda, što mislite idemo? Viralno, idemo u trending. A ne znam, ja ne pratim to, ja baš ne znam. Idemo trending, ide, ide jak trending. Ide trending. Ide. A na što je fora tu, baje? Hoćemo li naslov? Na što je fora, baje, što, što ti ovo mnogo brda dugo traje? E sad, kad bi ti to rasprčao na ono part... Znaš ti, pa TikTok ovo ide, brate. Part 25 liče, onda ono ide havarija, razumeš? Ali treba da gledaš ono, koliko smo baje ovdje pile? Tri sata? Tri sata, da. Ali liče, koliko je bre sati, treba da doručkujemo, jebate bog. Sedam sati uveče, baje. Ne, baš smo mu jebali kelu, yeah, baš. Kelu smo mu pojebali. Momci, hvala vam još jednom što ste izgledali vrijeme da dođete u moj stan, da snimimo epizodu, ne, da pokidamo. Može, da e, neću ti dati da odjaviš. Hvala, mora navjeti. Sljedeći podcast, Jolana Grenić i Bajo Miroljut Retrović. Retrović, ona će ovdje sjeti. A kaže, aj ti malo mi tebe intervjušam. Ajde. Ajde, vrati. Kako se činimo staro? Pa realno Mostar mi je ovako zanimljivo. Kako smo ti mi baje ispali u ovom Mostaru? Dobro ste, niste loši, iskreno, niste loši. Kako je prvi, dobro ste me ugostili. Kako je prvi utisak baje kad si ti nas vidio? Ja nisam vas vidio što je najjače. A kad si nas osjetio baje slušno? Ej, Bubljić mi desni ne radi jučer, ovo izderali ste. Ovo je ništa. Jo, ovo je totalno, ovo imali. Pa to ti je, ali ne, to ti je AliExpress, kineska firma. Ti moj čega. Neka. To dok dođe liče iz Kine ovdje, pojebe se u transportu koliko hoćeš, istupali su ga u avionu, onom ubili ga. Vuk, mob, tišina. Tišina, Vuk, mob s AliExpressa. Ne, ti si Salbabe, brate. Pa ja sam ti original. Ja sam ti, nešto sam ti ja, ja sam ti mister. On je Saša Mac. Alo, alo, Mister Proper. Slušaj, perem pare kao Mister Proper. Perem pare kao Mister Proper. Sljedeća pesma. Znači, evo sad smo je napravili. Može. Gotova pjesma. Perem pare kao Mister Proper. Momci. E, ništa, vidimo se, vidimo budi se, dobar. Brate, ajde, jedi kuvano, najbolj. Prelazi na pešački liče. Može, i ono, budi pa boban. Pa kao prelaz ako ne vidimo. Budi boban, bar. Onaj. Ljudi moji, hvala vam što ste gledali najgledaniji podcast na Balkanu i najgledaniju emisiju na Balkanu. Ne. A pusti ga liče, 3 sata ima, neće nas niko vidjeti. Koji ti kurac? Ajde. Gledali ste najgledaniji podcast na Balkanu, gledali ste najgledaniju epizodu Davkasta na kanalu. Želim se zahvaliti našim sponzorima Golden Cube koji... Ajde, pričajmo ja. Koji nas je ugostio jučer i napravio show realan, našem sponzoru Mepasu koji je ove momke ugostio i koji nisu zapišali krevete. Ja sam pokušao biti ozbiljan, ali nije ovo moglo ići nikako, tako da nadam se da nećete zamjeriti. Red Bullu koji, evo, vidjeli ste, popili smo ga. Do iduće epizode, do idućeg podcasta, lajkajte, šerajte, zaprate me na Instagramu i vidimo se. Ćao. Ćao. Ora fiz. Ora fiz.